Uj. Slabo nešto. Dobrodošli u 77. izdanje podcasta sa Lukom i Kuzmom. 77. izdanje koje će biti posebno iz mnogo razloga. Krenulo su utakmice, odigrao FNP, odigrao je Partizan i završio pre nekoliko minuta, tako da ima tih pobjeda. Međutim, mi danas, Kuzma, imamo gosta i to vrlo interesantna gosta, pa će akcent naravno biti na tim nekim temama o kojima ćemo pričati zajedno. Jeste. Pre nego što ga predstavim, nešto potpuno deseto, jedan lep dan za moju malu firmu i jedan veliki korak, možda ne za čovečanstvo, ali za nas sigurno. I da se zahvalim Tini, Draganu, Saši i Đoletu na jednom ozbiljno predanom radu, da ovo što smo danas završili, što smo danas uradili, da je jedan ozbiljan korak i mnogo mi je drago što je prošlo. Trajalo je od jutros do kasnih popodnevnih sati i vredelo je. Tako da, eto, na dobrom smo putu i u tom smislu. I onda, znaš, mnogo ti drugačije. Niko nema pojma o čemu priča. Niko ne zna da ćemo mi sada na mesec, da idemo. Da, reci mi ova druga firma, Luka i Kuzma, kako to ide? To ide fenomenalno. To jednostavno na onom grafikonu stoji kao raketa. Da, Kuzma, drago mi je, naravno, mislim ja znam otprilike. Čekaj, ti objasni o čemu se radi. Ne, pa meni si probao jednom, pa nisam shvatio, tako da, ovaj... Dobro. Dobro, lepo, ovako, imamo prvo par onih redovnih tehničkih stvari. Dakle, za Temerin za nedelju. Da. Ja radim Srbiju protiv Malija od 12.30, to je do 2.15 i onda od 4 imam Litvanca. Pa možda između 2 i 15 i 4 budemo u Temerinu. Ako budemo 140. Tako da, dobro, ja sam najavio da ćemo možda doći, ako ne ti, onda ću ja nešto da smislim da se svakako nekako... A reci mi, posle, to ako kreće od 2, traje do ko zna kada, tako? Traje do 7, 8, 9, da. Da, dobro, ajde vidit ćemo. Ajde vidit ćemo, da. Nešto ćemo tako smisliti, ali da, zaista imamo ideju. Vi možete da se informišete o toj humanitarnoj akciji. Prijavila se 25 ekipa. Ma sjajno. Da, biće baš... Može traje još duže, može traje da je danas. Možete. Tako da, vi naravno možete da se informišete o čemu se radi i da pomognete Ogiju, za koga se sve to i organizuje, u našem opisu našeg svakog podcasta. Videli ste da smo počeli da stavljamo i one šorce, kako ih mi zovemo. Dakle, imamo pulove, imamo šorceve, tako da to je super, Vanja se time bavi najviše, tako da... Sve to deluje dosta dobro. Vidim da ovde sada komentarišete mnogo to što je Partizan, ko je prenosio i šta je prenosio na areni i šta je prešlo na arenu, šta nije. Euroliga je kod nas i dalje, svetsko prvenstvo i evropsko prvenstvo svako naredno je kod nas i to klot kod nas. Vidite da ovo svetsko prvenstvo za košarkašice imamo mi isključivo i ekskluzivno, dakle nema više deljenja sa RTS-om, tako da bit će dobre košike na sport klubu i narednih sezona. Ali Kuzma, da pređemo na gosta. Da. Ti ćeš ga najbolje predstaviti. Ja ću ga predstaviti zato što smo nekada uspeli čak i da igramo zajedno tamo 90-ih. Profesor Nenad Trunić, čovek koji u poslednje vreme, poslednjih nekoliko, možda i deseta godina, je instruktor, FIBA instruktor, obilazi Evropu i svet i ima svoja predavanja i nekako meni u saradnji s njim u Savezu 2016. godine meni se činilo da nekako svi to bolje prihvataju to što on radi nego što se kod nas to prihvata, pa iz tog razloga i onoga svega što smo pričali o španskoj selekciji, što smo pričali o nekim promenama, što smo pričali o nekom sistemu, to je bio moj motiv da ga pozovem i uhvatio sam ga na putovanju, na predavanju, ali to je bilo za ponedeljak, međutim evo već danas je tu i Truno, hvala ti što si došao pre svega. Hvala vam na pozivu, zadovoljstvo uvek da budemo u lepom društvu. Da, ima zaista puno različitih tema, puno interesantnih stvari o kojima ćemo pričati. Kuzmo, od čega želiš da počnemo? Neću o onom periodu kad smo igrali, ne zato što nije bilo interesantno, igrali smo zajedno u OKK Beogradu i ja mislim da neću pogrešiti ako kažem da je Truno u svoje vreme bio jedan od najspremnijih igrača, apsolutno fizički, fizički najspremnijih. Ja mislim da je on bio preteča ovih modernih gladijatora, šta je on sve mogao, a pritom neverovatan osjećaj, neverovatan šut i veliki izazov je bio igrati s njim one igrice na kraju treninga, šutirati, znaš, prosto niko nije mogao da ga pobedi. Ja mislim da retko ko u toj sezoni je mogao da šutira sa tim procentima i možda prvi čovek koji je van reprezentativne karijere počeo da ide u inostranstvo. Ajde, reci nam, mislim, ti se mnogo bolje sećaš, ja znam da su bili Baker ili tako nešto u Italiji, ali ajde iz igračkih dana, pošto negde su te projektovali za ajde da kažem uslovno rečeno, karijeru koja je drugačija od one kakva je ispala. Pa jeste, u odnosu na Radin, u odnosu na neki kvalitet koji je tada bio,
naravno ne rad samo bez pameti, jer bez toga nema ništa, pogotovo na poziciji jedan, i ono što se mi šalimo pa kažemo kakav je playmaker, mali, spor, glupi, nema šut. Naravno, nije to bilo u pitanju, nego jednostavno neke stvari se vezano za karijeru nisu poklopile. Što se mene tiče, ja i tada i dan danas verujem u pametan rad, u veliki rad, ali u pametan rad, ne rad da prebacujemo kamenje s jedne gomile na drugu, nego veliki rad, jer niko nije postao dobar ni u čemu bez ogromnog volumena i količine svega toga. Međutim, s druge strane, naravno, oni koji pametnije rade pobeđuju, bez obzira da je reč o biznisu, o košarci, o trenerskom poslu, o studiranju na fakultetu i tako dalje. Ja sam jako puno trenirao i u to vreme mogu da kažem sa svojim trenerom Mikicom Tomovićem iz Kragujevca, bio jedan od prvih koji smo ozbiljno ušli u tegove u vreme bivše Jugoslavije i naravno na, kako mogu da kažem, na pravi način, jer kroz celu karijeru, ne samo ja, nego čitava ta neka generacija, naravno igrača s kojima je bilo čast da igram u kadetskoj reprezentaciji Jugoslavije, Divac, Kukoč, Rađa, Sale Đorđević, Neša Ilić i tako dalje, Luka Pavićević, niko se nije povređivao. Tako da danas, odnosno da se vratimo ovo vreme saradnje u reprezentaciji, u dva navrata kada sam bio selektor kadetske reprezentacije, nisam mogao da sprovedim 30% onoga što smo mi tada radili, jer kao neki odgovoran igrač i čovek još u to vreme sam onako pisao stvari i recimo da imam u svesci plan treninga kadetske reprezentacije Jugoslavije 85. godine. Imaš stvarno? Peši, da. I onda kad sam tamo, postoji, da, postoji sveska i onda kad sam listao te stvari pred početak priprema reprezentacije kadetskih generacije 93. godište i 99. kasnije posle 6 godina, onako sam se malo slatko ili gorko nasmejao, jer sam znao da to ne može se sprovede. Zašto? To su sad, zato smo između ostalog i ovde da pričamo koji su razlozi, šta se dešava, zbog čega. Naravno, nisam ja jedini koji to je može pričao. Generalno mislim da se u to vreme mnogo više treniralo. Koliko god da danas svi pričaju o smanjenju treninga, o tome da samo se priča o nekom recoveru, prvo treba se igrač umori da bi bio spreman za oporavak. Prema tome, nije samo reč o treninzima koji su bili redovni treninzi u klubovima, već je reč i o ostalim aktivnostima koje smo mi svi imali van treninga. Dakle, ubaciti 200-300 lopti svaki dan na polju ispred zgrade, to je bila dnevna porcija za sve nas, možda zato što nismo imali kompjutere, iPhone i ostale stvari. Ovo je bila zabava. Ali to je bila zabava, zadovoljstvo, ali to nikad nije izostajalo. Prema tome, kad se sve to sumira na neku količinu u nekom višegodišnjem radu, onda je jasna stvar zašto su takvi rezultati bili. Naravno, uz pametne ljude koji su to vodili i uz igrače koji su kroz taj rad, što ja volim da pričam na klinikama, od onog impossible, crtali ta prva dva slova i to je postajalo possible. Tako da, to je to. Da, ali to je bilo za sad ono kad gledamo jako davno. I mnogo je svežije upravo ovo čemu pričaš, ta 90 i generacije 93 i 99. I ja sam te nekoliko puta spomenuo baš u ovom podcastu. Odmah ću prebacim na nešto što smo često pričali. Kaži mi tvoj osjećaj kada, a zajedno smo učestvovali u tome i zajedno se nervirali, kaži mi tvoj osjećaj kada tvoja selekcija ode bez 6-7 igrača na evropsko prvenstvo. Naravno, javnost nema pojma o tome i naravno svi očekuju da Srbija tamo pravi rezultate. Kakav je, pošto je prvi si trener s kojim pričamo da je imao dodirnih tačaka sa, lažem, bio je Oliver Popović, nismo pričali o tome, sa baš takvim odnosom i šta se dešava, kako ti razmišljaš, kako gledaš posle, da li si se prešao što si uzeo, da li je to bilo greška, šta, kakav je osjećaj, jer deluje mi da te odmah potroši. Pogledajte, da, samo da ako mogu da zamolim da kažete s kom generacijom ste radili i kada sa ovim momcima, da, koji su danas već... Jasno, pa 2009. godine sam bio trener kadetske reprezentacije generacije 93-94, znači tu su bili Luka Mitrović, Cvetković, Miljenović, Vasa Micić ulazio postepeno, Milutinov nije mogao jer je bio povređen tog leta, Nikola Janković 94. Radičević Nikola i tako bez Bradica. To je bili ste drugi ili treći? Treći smo bili treći, na Europskom prvenstvu te godine. Ali generacija 99. tu sam ja kao mlađi ubacio Petrušev i Pecarsko, koji su kao centri koji obično sa Zrevo igrali petorku sa godinu dana starijima, što nije malo, naravno nije malo za nas, ali deca to ne razumeju u tom trenutku. I onda su bili igrači 99. godište, Tadija Tadić, Uskoković, Aleksa, koji recimo u tom trenutku, bar ja mislim,
dobio neku odskočku dasku za dalju karijeru, upravo zbog tog dobrog odnosa. Zbog ljudskog i profesionalnog dobrog odnosa. Jest. Ja lično, mislim, ja sam to i njemu lično više puta pričao, negde kad sam prvi put uzeo reprezentaciju, on je bio peti playmaker u mojoj glavi. Međutim, kroz odnos prema treningu i kroz ponašanje, kroz razumevanje igre, posvećenost, došao je od toga da je na kraju bio igrač koji ima najviše minuta i neko ko je to dan danas igra košarku, što je dokaz da ta stvar je bila dobro urađena. Bilo je tu i nekih drugih situacija, o tome smo i puno pričali, nekih stvari koje sam ja tada uveo u smislu većeg osvrta na testiranje igrača da bi mogli da znamo ko od njih od nekog dobrog jajeta može postane pevac. Dakle, psihološka testiranja, pa recimo tu kada pričamo o dobrim primerima možemo da pomenemo imena, to nije ništa loše. Kad su oni loši, kad su loši primeri, onda ne pominjemo, naravno nije u redu, ali recimo Luka Mitrović je bio jedan primer koji u to vreme igrao u kadetu iz Novog Sada i ja sam otišao da gledam neki turnir prvenstva Vojvodine gde su me zvali da gledam neke druge igrače na klupi. KK kadet su bili Luka Mitrović i Milutinov, ja sam rekao dvojica me interesuje, naravno kad su takvi turniri uvijek volim dođem na zagrevanje da bi video tamo šta se dešava. Jer se često dešava bez namere da napadam tuđe trenere i druge trenere, ali jednostavno vidite neke stvari koje nisu vidljive uvek iz raznih razloga. I onda je Luka Mitrović u to vreme bio mama koji je košarkaški nije bio specijalno obučen za taj uzrast, ali su njegove mentalne karakteristike koje su i na psihološkom testu potvrđene bile takve da je dobio prednost, odnosno neke igrače koji su u tom trenutku bili 2.10, 2.16, igrali za bolje klubove, bolje se kotirali u tom trenutku, imali bolji neki rejting, koliko god to bilo smešno praviti rejting sa igračima u 16 godina, ali postoje priče svih klubova, ljudi, roditelja, agenata koji to malo dižu na neki nerealno visok nivo za taj uzrast i naravno to se obično pokaže kao loše. Dakle, Luka je tu prošao na svoje psihološke karakteristike i posle 4 godine bio kapiten Zvezde evroligaškog tima, što znači da ja mogu mirno da spavam jer sam neke odluke donao na pravi način, a momak ili momci koji su ispali iz te reprezentacije su posle 3 godine prekinuli da igraju košarku. Dakle, to nije sigurno zbog moje odluke, jer ja sam ubeđen da neko postaje ili prestaje da bude igrač svojom voljom i vođenjem svoje karijere, a ne nekom kolateralnom štetom sa strane, kako god se ta šteta zvala. Kako izgledaju ti testovi o kojima pričate? Testovi izgledaju vrlo jednostavno. Znači, stručni ljudi rade testovi i daju informacije. Znači, to su bile informacije tipa kako, da li su prvo emocionalno stabilne ličnosti, onda kad se to diže na više, postoji baterija testova, kao što se radi baterija testova za motoričke sposobnosti, fizičke karakteristike, postoje testovi ličnosti, testovi sposobnosti, testovi percepcije, testovi anksioznosti, koji pokazuju kako se igrači u nekim kriznim situacijama predviđa se kako oni mogu da se ponašaju. Tako da u današnje vreme je glupo ne koristiti ta znanja, jer ja stalno pričam i svojim studentima i na svim tim klinikama na koje idem, to što ja vama govorim i to što mi sve učimo nije neka istina koju je neko tamo smislio i pogotovo ne ja, nego je to sinteza nekog znanja koja nama služi da bi smanjili verovatnoću greške u odlučivanju. Jer greši i Mourinho, greši i Obradović, greši i Greg Popović, svi greše. Ali verovatnoća greške se definitivno smanjuje ako imate više informacije s kojima operišete, odnosno čvršće su, stabilnije i sa manje grešaka odluke koje se baziraju na nekim činjenicama. Tako to su testovi koji su vrlo jednostavni gde vi vidite, pa onda u saradnji sa psihologom on ili ona vam kažu probajte to, probajte to. Ja sam recimo imao slučaj sa, da pomenem kolegnicu Marijanu Mladenović koja je izuzetan sportski psiholog u Srbiji, radila sa velikim brojem čak i osvajača naših medalja, gde postoji test boja pri kome se na dnevnom nivou vidi koji igra čak u dobrom raspoloženju za taj dan. I sada jednostavne stvari koje se rade u 5 minuta posle ručka, pre spavanja, 5 igrača na 5 kompjutera, kao što pošalju devojkama poruke ili vide šta se dešava na Instagramu, urade to i posle 5 minuta dobijemo informacije. Mi smo to testirali, jer uvek treba proveravati u praksi. Ja nisam neko ko je onako profesorski pacov, ali nisam ni neko ko je samo trčao za loptom bez cilja. Dakle, pokušavam te dve stvari da spojim, da iskoristim dobro iskustvo iz 40 godina u košarci i da iskoristim neko akademsko znanje koje sam stekao i koje stičem svakog dana. I onda se šta dešava, recimo, sa tim testovima dobijete informaciju da neki igrač danas u dobrom raspoloženju, odnosno da njegove performanse mogu da bude dobre.
ja se dogovorim sa kolegnicom, kažem ok, prijateljska utakmica sa Nemcima na Zlatiboru, ajde da vidimo da li taj neki backup igrač koji mene ničim na treningu nije ubedio da će danas da igra dobro, da li je on zaista u dobrom raspoloženju. Odnosno, da li je neki starting five player koji je tu negde, ali danas je u lošem raspoloženju, u lošem udu, što bi rekli, tako ili nije. I verujte mi, u 99% slučaja te stvari rade, prema tome glupo bi bilo kad ih pogotovo proverite vi na ličnom iskustvu da ne koristite. Ali ih koristim? U savezu ne. U klubovima ne znam. Da. Ali ja sam se trudio da ih koristim iz jednostavnog razloga što je na odgovornost, naravno svi gledamo seniorsku reprezentaciju i gledamo seniorske klubove, ali mnogo veća odgovornost trenera mlađe kategorije, jer vi ako napravite grešku u proceni igrača, prvo to dete gubi vreme, jer ako neko nije dobar, a vi mu pričate da je dobar, bolje da bude dobar magister, da bude inženjer, da bude doktor, da bude, da radi bilo šta drugo, da bude pošten čovek i roditelj, nego da ga neko zamajava da može da igra dobru košarku. A s druge strane, zatvarate prosto nekim drugima koji bi možda mogli da budu bolji i koji bi mogli da ostvare neku značajnu karijeru, naravno u smislu benefita za sve nas, u smislu benefita za njihove klubove, u smislu benefita za reprezentaciju i za sve ostalo. Dakle, neka ideja i u razgovorima ranije kad je Sale Đorđević bio selektor reprezentacije, ranije Duda Ivković, pošto sam ja sa njih dvojicom u njihovim mandatima na mesu, ja sam im pričao da je glavna stvar da u 16 godina iščistimo kukolje iz žita, da praktično tu napravimo neku selekciju, da suzimo levak na igrače koji imaju šansu da budu vrhunski. Opet, iz ove perspektive, iz perspektive pre 40 godina kad sam ja igrao, naravno da je veća šansa da neko ne postane vrhunski igrač nego da postane, jer mnogo više ima bočnih vetrova i mnogo više ima štete i načina koje mogu da se ti igrači odvedu sa pravog puta, ali opet kažem, sužavanjem levka i dođenjem do toga da te odluke naše ko, gde, kako i na koji način treba da bude izabran, smanjuje verovatnoću greške. To je već neki briefing koji je trebalo da bude urađen ranije, a s druge strane, posle tog talent ID-a ili neke selekcije koje već na uzrastu kadeta na ozbiljnim nivoima, jer je to već internacionalni uzrast, jer gledamo kakvi su Turci, gledamo kakvi su Francuzi, gledamo kakvi su Litvanci koje treba da pobedimo, ili Amerikanci. Kasnije ide drugi program kojim se svi bave, pokušavaju da se bave, to je razvoj igrača. Međutim, ako pogrešimo u ovom prvom delu i ne izaberemo prave, ja to stalno pričam i svojim studentima, ne možemo od trske da napravimo mahagoni. Prema tome, smanjujemo mogućnost da ta deca postanu, na kraju krajeva nije u redu ni pedagoški da govorimo neke priče roditeljima, deci, da im pričamo da će to biti uspešno, pa onda odjednom kad se desi, izvinite, kolateralna šteta, duno je vetar, pao je pljusak, poplava, rat u Ukrajini, korona i tako dalje. To nisu izgovori, to su opravdanja, a ja mislim bez obzira ko i čime se bavi da pobednici uvek traže izazove, a gubitnici opravdanja. Tako da. Da. Koje su nam opravdanja iz vašeg ugla za ovo što se desilo na Evropskom prvenstvu i dalje je to aktualno i dalje se priča o tome? Da li onako laički što deluje sa strane da je zaista bio taj jedan psihološki pad kod pojedinaca ili u timu, da li je to imalo neki uticaj na konkretno onaj loš dan protiv Italije? Pa gledajte, ja sam bio u stručnom štabu reprezentacije godinu dana, ne računajući samo taj deo na prvenstvo zbog FIBA obaveza, tako smo se dogovorili sa trenerom Pešićem i naravno ljudi koji su unutra znaju šta je, pretpostavljaju šta je moglo da bude, jer to nikad ne može niko sa sigurnošću da tvrdi. Činjenica da je ekipa izgledala izvanredno u prvoj fazi takmičenja, da je ekipa se dizala iz utakmice u utakmicu. Ja lično sam se plašio jednog lošeg dana, ali sam se negde njega plašio, nego jednostavno onako preventivno razmišljao da posle svih tih ulaznih stvari u formi, poznajući da sportska forma ne može toliko dugo da se održava, jer turnir mnogo dugo traje, ja sam razmišljao o tome šta ako se desi u četvrtfinalu neki duel sa Francuzima koji su do tada igrali jako loše i celo prvenstvo na kraju su došli do srebrne medalje, jer su oni ekipa koja je fizički mogla da parira nama. Mi smo bili fizički odlični, mi smo bili tehnički dobri, desila se ta utakmica protiv Italije, ljudi koji su bili tamo znaju šta se desilo ili ne znaju, ali definitivno je bilo pitanje uvek kako ćemo mi reagovati kad dođemo u minus, jer za prvih pet utakmica je bilo, i kad smo bili u minusu, to je bilo minus za koji se znalo da je samo pitanje momenta kad će se prešaltuje u plus. Bilo je mnogo stvari koje su bile dobre, tu nema diskusije da je tako i po onome što smo mi prikazali u prvoj fazi prvenstva, verovatno smo bili najveći favoriti, ne samo zbog rezultata, nego zbog načina igre.
ali kažem, sportska forma je čudo. Sportska forma je jedna nikad ispitana kategorija i niko ne može sa sigurnošću, konzilijum najboljih trenera na svetu, ne može da kaže da ćete vi biti u formi sutra ili prekosutra, ili možda je dovoljan jedan telefonski poziv da žena iznervira igrača, da padne kiša, da neko ne spava dobro. Jesi to zaista dešava? Pa naravno da se dešava. A igrači što su na višem nivou, oni su više osetljivi. Imate puno slučajeva od NBA zvezda do sportova drugih, da vidite da su igrači sujeverni, da igračima zasmetajmo, pogledamo Nadala, šta se radi, kako se dešava. Znači, neko ispadne iz neke, bez obzira da li su to zdrave ličnosti ili su opsesivno kompulsivni tipovi, u svakom slučaju imaju neke rituale i oni koji uspevaju te rituale naprave tako da su smirujuće karaktera, kao Novak, recimo, jer koliko se puta desilo u Novakovim da mečevima da bude 5-4 re-break da napravi kao da ga neko isključi na drugi prekida. Znači, da. To je error compensation je najvažnija stvar za vrhunsko sportistu. Svi prave greške, naši igrači u tom trenutku nisu to realizovali kako treba. Zašto, kako, znaju vjerojatno ljudi koji su uključeni ili oni razmišljaju, jer sve je do tada izgledalo jako lepo. Od prvog dana priprema, od odazivanja igrača, ok, neki igrači su nam nedostajali, ali to naravno niko ne priča o tome da je to neki hendikep, nedostajali su i drugima, to nije nešto što treba se priča. U svakom slučaju, da ne neko sve nas pitao posle prve faze prvenstva, svi smo očekivali sigurno medalju. I to je negde bilo realno da očekujemo, da. Ne samo zbog toga što smo Srbija, nego zašto brazilski, nego zato što je način igre bio takav. Ja sam bio u Pragu na nekoj klinici i pričao sam sa trenerima evroligaškim koji su sve rekli, ok, Srbija ne samo što pobeđuje, nego način igre je dominantan. Odbrambeno, napadački, atletski, raznovrsnost i tako dalje. Ali kad dođe neka situacija, kritična, neki clutch time, nekih 5 minuta, onda naravno niko ne može to da vodi. Mi smo pričali o tome, baš u tom maniru, i zato smo svi bili šokirani i sve ljude koje sam sreo iz košarke, zato što smo oni koji poznaju malo više znali da smo stvarno izgledali jako dobro. Jeste došao to, tih 10 minuta, ali negde smo onda nastavili da pričamo da ipak neko mora da objasni do čega je došlo. Nismo dobili objašnjenje, nećemo ni od tebe naravno da ga tražimo, ali sad si malo predotakao jednu temu, rekao si da savez nema, a da li imaju privatno igrači, da li imaš neko saznanje da neko ima svog nekog, eto, spomenuo si Novaka, ima gurua ili ima nekog savjetnika ili nešto, da li ima neko od ovih naših profesionalaca neku osobu da pomogne u tom? Pogledajte, guru ne, ali jedan tim ljudi koji radi iza, koji su stručni svako u svojoj oblasti, trebalo bi da postoji. Ja ali da li ima? Mislim, nema što ja znam. Mislim, koliko znam, da ovaj deo što se tiče fizioterapije, što se tiče kondicione pripreme, postoje igrači koji imaju određene ljude kojima veruju. Da li su ti ljudi ti ili je njima samo neko napravio dobru reklamu, da, pa su takvi, da, to je drugi deo priče, ali njihove, u svakom slučaju, i to je bolje nego da nemaju nikog. Prema tome ja uvijek pričam, pošto tamo predajem na fakultetu i trenažu tehnologiju, da je svaki plan bolji od toga da nemate plan. Jer ako imate plan, bar i ako ne valja taj plan, znate da ćete pocepati taj papir i korigovati plan. Ako nemate ništa, onda onako lutate kao u vreme kad smo mi igrali, pa neki trener i ono, izgubite utakmicu, to je kažnjavanje kamikazama, pobedite utakmicu, igrate fudbal. I to kad trener uradi tako, to je odmah dokaz da on nema plan šta raditi sledeće nedelje. Jer ako šta, to ide, naravno, vi možete da igrate fantastičnu utakmicu i da izgubite. Mislim da imate top performansi, da neko da trojku ili jednostavno da onaj drugi bolji dan ima od vas. Da, znači nije uvek, pogotovo u košarci, nije sve merljivo na taj način. Ali definitivno postoje igrači i postoje ljudi kod nas koji to rade, mada moram da kažem da je moje lično iskustvo, jer eto i preko leta radim sa individualno sa nekim igračima, kao što je Kuzma pomenuo, mnogo mi se više igrača javlja, čak i naših i strani koji igraju u inostranstvu, nego naših. Ne mislim na mene, na sebe lično, niti sebi pravim neku reklamu, nego jednostavno vidite da ljudi imaju pažnju, da kada igraš dođemo, kažemo ok, ajmo da vidimo gde smo, šta smo, daj da zovemo neko ko zna bolje od mene kondiciju, daj da zovemo neko ko bolje od mene zna psihologiju, i onda pokušavam u tih par meseci, ovog leta nisam mogao naravno zbog obaveza prema reprezentaciji, da to je te igrače negde zaokružim. Onda je bila situacija sa jednim našim košarkašem koji igrao posle Evrokupu u Italiji, onda kad smo završili 2,5 meseca fantastičnog rada pre nekoliko sezona i kad je on otišao u Italiju da igra, on kao, coach, šta sada da radim, ako sad samo nađe lepu Talijanku, smeji se, raduje se, otprilike uradili smo sve što je u našim mogućnostima, da. Može bolje uvek, u svakom trenutku, ali onako ja lično sam bio zadovoljan, se trudim da to gledam sa više strana i da kažem, ok, dobar si u odbrani, dobar si u napadu, dobar si fizički, dobar ti je lis, dobar ti je gluteus, dobar ti je brzina, dobar ti je snaga, dobar si u glavi, jer si podneo sve te treninge na pravi način, sad je to naravno jedan deo pripreme, jer košarka nije tenis i onda sve to treba uklopiti u tim, u trenera, u
očekivanja kluba u zadovoljstvo, pa eto i to što kažemo između ostalog i te neke dnevne varijacije raspoloženja, jer to sve čini neki, stvara neki peak performance koji je najteže dostići u sportu. To što kažeš da je kod nas recimo manji igrače koji se obraćaju za pomoć, to i dalje kod nas tabu tema. Ja sećam u Americi kada sam bio na koledžu i kada sam napravio nešto što je za njih bilo onako prilično neprijatno, oni su me odmah poslali kod psihologa i to se tamo podrazumevalo da je normalno da se sa nekim konsultujem. Ja sam to odbio zato što sam odrastao ovde tokom 90-ih gde je to za nas odmah se podrazumevalo da si lud. Da li i dalje postoji taj otpor kod nas prema razgovoru sa bilo kim i prema bilo kakvoj vrsti te, ajde da kažem, duševne terapije? Pa ja mislim da postoji, ali upravo zbog toga što, znači, psihologija je za zdrave, psihijatrija za one koji nisu baš zdravi. Prema tome, sportska psihologija, možemo da bildujemo mišiće koliko hoćemo, možemo da naučimo tehniku, taktiku, ali evo kad dođe ta kritični trenuci neke utakmice, definitivno rešava glava. Kad kažem glava, ne glava koja u tom trenutku radi neke specijalne stvari, nego glava koja je u stanju da se vrati na nivo treninga. Dakle, šta svi najbolji igrači rade u kritičnim momentima utakmice? Rade ono što su ponavljali milione puta na treninzima. Glava, da se vratiš na to, odnosno da se isključiš iz pritiska koji postoji na utakmicama i koji je naravno sa svih strana, to su zaista bočni vetrovi na nekom brodu na okeanu, da neko bude u stanju da se isključi iz svega toga i da bude fokusiran na ono što radi. U šta ljudi imaju poverenje ono što rade svaki dan. Znači, ako je neko dugo radio, kao što više puta treneri, sećam se Dule Vojošević, stalno govori da se teško predaje ekipa koja puno radi. I to je normalna stvar. Znači, samopouzdanje kao jedna od bitnih komponenti, ne jedina, ali jedna od bitnih komponenti psihološke pripreme sportista, svih, od Bolta pa do košarkaša, je nešto što se stvara kroz trening. Dakle, vi ako ponavljate neke stvari i ako verovat ćete u te stvari i vratit ćete se tim stvarima u momentima kad kola krenu nizbrdo, a ne tražiti neka rešenja luda. Evo, koja nikad pogled, nisi radio. Naravno, ja sad, mislim, pričamo svi o tome što kaže Šešir dole za pobednike, Španci su prvaci Evrope i vi sada kad pogledate šuteve Rudija Fernandeza, koji je zaista antipatičan lik, ovako svima, ja sam čak i u razgovoru nekim sa Pablo Mlaso, koji je predavač na tim klinikama, i pitao sam ga kakvi su ti ljudi, interesuje me, znači da naučim da vidim koji su to igrači i šta se ponašaju. Čudan tip, da budemo fini. I onda, kad pogledate, ja sam vraćao da bi, eto, između ostalog, ne ovde, jer nisam se za ovo pripremao na način na koji se pripremam za neke druge klinike, ali po završetku prvenstva, spremujući za neki seminar, pogledao sam njegove trojke koje je pogodio sada na prvenstvu. To su trojke koje on postiže ceo život. Znači, on je uradio, ništa nije posebno, step back u levu stranu, catch and shot, finta prodora, jump step desno i šut iz mesta. Znači, to su stvari koje neko radi uvijek. Nije izmislio šut. Naravno, je Dražen Petrović kroz noge iza leđa, Bodiroga, njegova finta, to su bile stvari koje svi pamtimo, to je taj signature move igrača, ali zašto to je signature, zato se ga ponavljao. I to je taj deo priče što se tiče igrača. Naravno, to su sad treneri koji treba to da spakuju, da dovedu igrača u tu situaciju, da on bude na terenu sa loptom, na tom delu terena gde voli da igra. Da li je to Dražen Petrović rani na desnoj po 45, da li je Sale Đorđević na centralnoj poziciji, to su sad stvari naše. Da li igrač izlazi iz pick and rolla ako je levoruk sa desne na levu stranu i s leve na desnu, da igra jačom rukom, da napada, to su sad stvari koje su onako uže trenerski, ali moram da kažem da ima dosta trenera i na ozbiljnom nivou koje vidim da o tome ne vode računa. Postoji razlika recimo u godinama, zato što kaže da si radio i sa Dudom i sa Saletom i sa Svetislavom Pešićem. To je ipak neka individualna stvar kako se neko postavi prema toj pripremi igrača, ili ima neke veze i sa generacijama? Pa ima veze sa generacijama, naravno da su Kari i Duda bliži generacijski i da su neke pripreme njihove od one forme priprema tipa 6 treninga pa dan slobodno i tako dalje drugačije nego nekih drugih igrača. Sad Sala ima svoje stvari, svaki trener ima svoje priče, međutim ono što je karakteristično za trenere je neka njihova vizija da te velike trenere, sad oni nalaze različite načine da te vizije, do tih vizija dođu, nekad uspeju, nekad ne uspeju, naravno top treneri, evo sad smo imali reprezentaciju, naravno ne možemo kažem da je uspeh da smo ispali u osmini finala, naravno da nije, neke stvari treba analizirati, neke sve stvari treba analizirati, videti šta i kako, ali definitivno su različite generacije, imaju različite pristupe, jer jednostavno kao i svi mi odrasli smo u nekim ambijentima u koje verujemo. Opet je kao malo pre priča, ako je neko odrasao u komfor, veruje u komfor, ako je neko odrasao u radu, veruje u rad, ako je neko odrasao u nemaštini, neće mu smetati nemaština. Dakle, isto to se sve prenosi na teren. Generalno danas, ja mislim, je veliki problem komfor zona igrača i komfor zona trenera. I da to negde ne tera
sve njih da dolaze do neke krajnje granice. Ako sad to prebacimo i na neke nivoe top košarke, Evroliga i tako dalje, uzmite samo jednu priču da rani, recimo kad sam igrao košarku pre milion godina, dva stranca u ekipi. Ja sećam kad sam potpisao u Italiji, A1, A2 liga, Sale Đorđević i ja smo bili jedini playmakeri, znači od 72 igrača, 18 ekipa, 36, dva playmakera. Zamislite kako je bilo teško ući, jer su svi mislili, mi imamo male Italijane, trebaju nam visoki. Turci su mislili, trebamo, imamo neke male naše, trebaju nam da, onih što dižu 200 kila bench press da igraju. Znači, tako dan danas misle Filipinci, mada oni, ja mislim da su pravo. Ali dobri su, oni jako puno vole košarku i oni su jedna hiperkošarkaška nacija, znači tamo bio na nekim seminarima, to isto neki model koji može da se prenese ovdje. Oni imaju četiri kanala televizijska koji pričaju košarci, oni imaju ligu do 109, ispod 190 tako, i tako dalje. Tako da, postoje filozofije i postoje različiti način da se dođe, postoje vizije. Naravno, nije jedna vizija recept za Coca-Colu, pa da zarađujemo ceo život i da budemo svetski prvaci. Upravo je zato košarka i lep sport što pobeđuju i neki koji nisu dobro kotirani. Kaži mi, izvini, kaži mi samo jednu stvar, pošto smo i ovde dosta potencirali. Spomenuo si tvoje pre milion godina i mi uvek pričamo o takvu maniru da je bilo pre koliko hoćeš. Ali ovde sam nekoliko puta rekao i savremenici koji su gostovali su ponovili. Meni delo je da smo bili obučeni baš iz ovog razloga iz kojeg ti kažeš da smo ponavljali stvari iz dana u dan, iz treninga u trening, sa jednom utakmicom nedeljno, pa kad imamo dve, to nam je bio praznik, samo da postoji da nije suvi trening. Ali smo radili možda manje stvari, ali ovo što kažeš, onih stvari koje radiš i znaš koju treba da upotrebiš kad ništa ne ide. Ja bih tu napravio jednu paralelu, naravno na to vreme, i to je činjenica. Pričam iz svog iskustva, ja sam recimo odlazio da igram basket i mesec dana kažem sam sebi, danas na basketu ću raditi, mesec dana ću trenirati promenu kroz noge. Šta god da igram, da li igram protiv dece od 9 godine ili igram protiv onih iskusnih basketaša od kojih dobijam batine i gubim partije, to sam vežbao. Pričajući pre nekog godina s Igorom Kokoškovim, koji je dobar prijatelj i čovjek, ozbiljan trener naravno i obrazovan, školovan, potkovan, video sve i svašta u karijeri i pričajući sa njim koja je razlika između, posljednji put kad je bio na selektor naše reprezentacije, koja je razlika između, osnovna razlika između NBA i Evrope. Upravo ta specifika. Što oni na treningu, čak i ovi glavni igrači, rade usko specifične stvari koje su njihov opis radnog mesta. Breakdown, shooting options, Klay Thompson i radi četiri stvari, ali ih radi do besvesti. Vraćajući se unazad, da idemo malo ping pong, ono kao da vraćamo pisaću mašinu unazad, ako se vratimo na to vreme, Kuzma, što ti kažeš ranije, naravno da se vežbalo više se vežbalo jednostavne stvari. Ko je tada znao za flair? Ja se sjećam kad je nama, kad sam igrao u Tuzli, kad je trener Draško Prodanović doneo flex, to je bilo kao da ne stavio flex offense, kao da ne baci u svemirski brod. Dakle, recimo taj flex offense i dan danas je vrhunski napad. Postoji, Argentina osvajala olimpijske medalje sa njim, Španija igrala sada na prvenstvu neke segmente flexa i tako dalje. Znači, činjenica je tada bilo mnogo više ponavljanja i da se mnogo više radilo i van treninga. Činjenica je da je postojalo mnogo više emocije i strasti prema tome što se radi, da su to svi više gledali kao zadovoljstvo, a ne kao posao. Danas već klinci od 16 godina, koliko će da igra, šta će da radi, gde će da zaradi, već se projektuju nekim stvarima i svi generalno potrošačko društvo, tako da svi više žele da uzmu nešto, a niko neće da. Mi smo više davali bez ičega, bez toga da tražiš da uzmeš. A s druge strane, da se vratimo da povežemo sa onom pričom malo prevezano za selekciju. Koja selekcija je bila tada ranije? Selekcija po kvalitetu. Najbolji si na gorem košu, igraš, ideš na bolji koš. Najbolji si na boljem košu, ideš u selo. Iz sela ideš u manji grad, iz manje grada u veći grad, iz većeg grada, ako te Bog pogleda, ideš na međunarodnu scenu. Naravno da je bilo tada isto neki stvari, da je bilo tada i van košarkaški stvari. Čini mi se ne u toliko meri kao sad. Hoćeš ti dalje? Ne, reći šta si te. Pričao je od Vladimir Štimac kada je bio, koliko mu je žao što nije bio u ovoj selekciji i da je možda on prepoznao recimo to o čemu si ti pričao, da je u grupi, sada na Evropskom prvenstvu, onako sve išlo glatko, da nijednom nije bilo te neke minus faze pa da ekipa mora da odreaguje. Mene to podsjetilo na 2019. na svetskom prvenstvu u Kini, gde smo zaista bili dominantni u svim onim mečima dok nije došla Španija, pa posle nije bilo poravka protiv Argentine. Koliko je zaista potrebno da se ekipa osvesti u tom nekom trenutku posle kojeg ima popravnog? Zato što je Štimac govorio, ja sam se nadao da će možda jednu da izgubimo, pa kako je on rekao, citiram, da dobijemo šamar, da bi posle mogli da odreagujemo bolje. Pa gledajte, to je sve opet nešto što ipak može u nekoj meri da se kontroliš. Dakle, ako se setimo Indianapolisa,
Pa ako se setimo evropskog prvenstva u Litvani, u Grčkoj, 95. godine. Vrlo promenljive, vrlo loše igre, pripremne utakmice. Zašto se igra loše u pripremnim utakmicama? Užasno mnogo se treniralo. I naravno igrači iz tog treninga nisu, ali su igrali utakmice iz punog treninga. Znači ja sećam ranije, to su bili treninzi 2,5-3 sata prepodne i popodne igraš utakmicu. Niko te ne pita da li ti se igra, da li ti se ne igra. Nije to vojnički sistem, to su jednostavno bilo to je tako, metodika da, treninga je koja je davala rezultate. Dakle, ja mislim da u današnje vreme bi bilo neozbiljno uzimati u obzir sve te faktore koje mogu da, da, to, da formu predvide u nekoj manjoj ili većoj meri. Jer to služi upravo da bi se koliko toliko dozirala forma. Naravno da i druge ekipe to rade. Naravno da svi to rade, mislim, to su, oni sada igraju tako kao što smo mi. Oni jedva su prošli kako su prošli. Francuzi su celo prvenstvo provlačili, ali su se neko prošli do finala. Imali su Mađari šut za pobedu protiv njih. Da, da, da. Najbolji šuter na, na kapici sam, Vojvoda 76-74 da je pogodio, ne bi prošli bi oni drugu fazu, naravno. A s druge strane imate i u košarci timski rad. Pogledajte Sloveniju, dužno poštovanje, Luke Dončića i svega toga. Mene kad su ljudi pitali, ja negde nisam video njih kao neke favorite, zato što mislim da je coaching bio mnogo lošiji nego kad je Igor bio tamo. Jer oni su imali sve ove igrače, ali je Dončić dolazio do svojih pozicija i Dragić dolazio do svojih pozicija iz igre, iz akcija, a ne dajmo loptu Luki, upalimo sveću i čekamo da on nešto uradi. Što je bilo sada? I naravno, svi smo bili, ja sam isto bio iznenađen prijatno, da Luka u dva dana odigra Nemačku, pa Litvaniju, ne, Francusku, 36-47 poena u dve večeri, sa svim problema koji ima fizički, što je evidentno, mislim, čovjek ima više kilograma, ali je virtuos sa loptom i sve radi u nekoj drugoj brzini, ali je neverovatan igrač, što, mislim, smešno je pričati bilo šta, ali ako gledate evropsku košarku, na nivou toga da je on posle toga trebalo da odigra četiri dobre utakmice u 8 dana, da bi Slovenija osvojila medalju. Nije realno. Srebrnu, realno nije. I postavilo se da nije tako. Dakle, opet se vraćamo na tu pripremu. Opet se vraćamo na to da to mora da se uradi kako treba i da to mora se dozirati, da se tačno zna otprilike, mislim tačno otprilike, onako malo skače sebi ustali, zna se orijentacijno koje je to vreme kada treba se naradi taj unloading, da igrači treba da izađu iz nekog jakog treninga, da bi se možda očekivalo da u narednih 48-72 časa igrači dođu na neke top performanse. Što je opet individualno i od igrača naravno. Do igrača, to je opet neka projekcija. I sad je tu pitanje, naravno, treneri prema kome da rukovode, da, nisu 12 da. Igrača, naravno vi kao trener, bez toga da bi o kome šta pričate, gledate svoje top igrače, gledate svoje vodeći igrači prema njima, a ovi drugi su negde kako tu, se, kako se pa nekom dodajete uklope. Trening, nekog oslobodite od treninga, to svi rade. To svi rade, samo što te stvari koje se rade i što si Kuzmo ti pomenuo, što se rade kod nas jako puno, jako dugo na osjećaj, nema više na osjećaj. Morate da imate činjenice koje vam daju osjećaj. Ako ništa drugo, potvrđuju osjećaj. Ne možete ni jedno ni drugo, jer ja stalno kažem da je to što se kaže, nauka, osjećaj jagoda na šlag na torti, ali moramo da imamo i tortu i šlag, da bi stavili jagodu na to. Kada pominješ tu reprezentaciju Slovenije, odnosno ovu, neko se dosta pričalo o tome da ima nekih problema na relaciji igrač trenera, da ima između igrača. I onda kada god se setimo 2005. godine i tog evropskog prvenstva gde je definitivno postojalo problema na relaciji nekih igrača, koliko to u stvari može da poremeti tim, zato što imamo i slučajeve koji pokazuju da su igrači, priča se o tom duelu, odnosno o sukobu Danilovića i Đorđevića koji nisu uopšte pričali, a na parketu su delovali sjajno, pa imamo taj možda i najpoznatiji primer Kobija i Šeka i tako tih nekih igrača koji su možda na taj način, bez obzira pošto postoji neki problem, na terenu su jedan drugog gurali na taj način. Koliko recimo tako nešto može da poremeti tim i recimo ostali igrači koji nisu konkretno uključeni u taj sukob? Naravno da može da poremeti, samo sa top igračima i sa liderima koji mogu da uđu u konflikt i ko, za koje je normalno da uđu u konflikt, ja to stalno pričam, Jablan i Rudonja na Brvnu, ne mogu da prođu zajedno. Kvalitet tih igrača, odnosno kvalitet dobrih timova da su svi okrenuti ka zajedničkom cilju. Znači do jednog momenta oni teraju svoje priče, ali u momentu kad shvate da jedni bez drugog ne mogu, okrenu se prema tome pa mogu da ne razgovaraju, ali neće da preskoči pas. Da doda onome jer zna da od njega takođe zavisi. Naravno da su to ozbiljne turbulencije u timu, ali generalno
ako gledamo iz ove današnje perspektive, ako opet pravimo paralelu sa tim mlađim kategorijama kod nas, kako sve to ide, bolje imati jače karaktere, jače ličnosti nego neke koji nisu zainteresovani. Da. Jer ako vama dođe u kadetskoj reprezentaciji, kao što je Kuzma rekao, ako vam dođe igrač koji kaže 7 dana pred početak pripreme, to je igrač koji je projekt, onda bude u petorci reprezentacije, što u tom trenutku je za njega kao da je igra LeBron James final olimpijade. Jer klinac od 16 godina ne može da igra ništa više nego kadetsko prvenstvo Evrope, pogotovo što je to kadetsko prvenstvo Evrope kvalifikacijom za svetsko sledeće godine u 17. Znači u tom trenutku zaista to je space shuttle za igrača koji to da igra. Igrač dođe i kaže ja hoću da neću da igram za reprezentaciju jer hoću da provedem leto s porodicom. Sećaš se da sam pričao to? Ja to ne mogu da povežem ni sa jednim sportskim motivom. Ne mogu da povežem i sa jednim profesionalnim motivom, čime god da se bavite, kao da vam neko kaže... A šta ti govori to u startu? Pa to u startu govori da je pogrešna selekcija. Tako je. Znači, pogrešna ljudska selekcija. I sad, potpora svega toga, slučajno ili ne, ta reprezentacija je ispala u B diviziju. Ne zbog tog jednog igrača, ili zbog, ali znači, postoje neki rak u timu i uvek je bolje imati zadovoljni igrače koji su čak i niže kvaliteta, jer uvek pričamo, mislim, za tim je potrebno 12 igrača da ga sastavi i jedan da ga rastavi. Naravno i trener može da ga rastavi i to isto stoji jer svi pričamo o igračima, ali niko ne priča o trenerima. Ako govorimo o selekciji, ja mislim moji neki potezi, gde god sam bio, bio sam par godina u Iranu, radio kao selektor, kao tehnički direktor za mlađe kategorije, pomagao selektoru prvog tima i sad to je bilo 2017. Osvojili drugo mesto na prvenstvu Azije, seniorska reprezentacija posle iz Australije koja je ubačena u tu grupu. Prvi put se plasirali na svetsko prvenstvo u 17 godina i ono što je najvažnije od svega, to je sad onako sveža informacija, nisam čak ni stigao s tom Kuzmom da priča o tome, a to je da evo kad je bio junski FIBA window, imam tamo prijatelje, naravno dobri su ljudi, ti Iranci, pošteni ljudi, vrlo slični nama, obrazovani, fini. Šest igrača iz kadetske reprezentacije koje sam ja selektirao igraju sada za prvi tim. Za prvu reprezentaciju, seniorsku reprezentaciju. Pri svemu tome pričamo o igračima 2001-2002. godište. Opet, bez toga da pričam da je nešto dobro ili nije, činjenice pokazuju da je to dobro. Ja sam s njima pokušao da radim stvari koje sam pokušao i Srbiji. Tamo su me pustili, ovde nisu. Ali ovde ne ide. Jer ja sam tamo prvi stvar koji sam uradio 200 godina unazad, Cooper test. I onda sam imao tabelu koliko smo mi trčali kad smo bili kadetska reprezentacija Jugoslavije i recimo, baš sam pre neki dan to na predavanju nekom u Beču pričao o ljudima, kategorizacija postoji koliko se pretrči za 12 minuta, koliko se pretrči metar, recimo toj generaciji kod nas, u jugoslovenskoj generaciji, svi smo bili od 7 do 10. Jedini 3 je bio divac, ali on imao neki drugi varedni talent. U Iranu, kad sam došao, svi su bili od 1 do 3, samo jedan bio 7 i taj je bio najmanje talentom za košarku. Ali znači može uvek, naravno, Bog vam da, nešto vam uzme, nešto vam da i obično onom ko da, ko me da mnogo u jednom delu, oduzmemo nešto drugo, ali znači sve to, to su stvari koje mogu da se dižu. To su stvari koje mogu da se rade i planski, dugoročno to ne može da ne donese rezultat. Ali misliš da neko sad radi Cooper test ovde? Ja misliš da je ono, kad kažem Cooper test, vi se uhvate za glavu? Pa dobro, uhvate se za glavu, naravno, ima mnogo savremenijih načina da se dobije, postoji ergospirometrija, postoji sve to što lepše izgleda igračima, neko im stavi masku, na kraju mi dobijemo iste informacije. Da, da, da. Na kraju oni koji rade dobiju iste informacije šta je poenta priče, što su tada, nadam se i sada, dobri treneri šta rade, on sedne posle tog testa sa kondicijom, kaže ok, zašto sam ja ovo radio, ne da stavi test u fioku, da lupi pečat, da da igraš zdravio, kaže urađen test, ok, nije urađen test, ja to sa svima s kojima radim uvijek kažem šta rad, kad radimo nešto, dajte imamo preporuke, šta je sledeće, šta je sledeće, šta treba da uradimo i time frame, do kada, ne da kažem, aj mi to treba da uradimo, ajmo, idemo, radimo to, ajmo za dva meseca da pidemo ponovno testiranje. Danas postoji tehnologija, mislim, ljudi to, ja bih da pomenem neke ljude koji to rade fantastično, kondicioni trener odbojkaške ženske reprezentacije, Vanja Banković, kolega moj Aleksandar Živković, profesorni ljudi su kondicioni treneri ozbiljnog nivoa koji rešavaju probleme sve. Rešavaju probleme 20 godina naše reprezentacije, osvoje medalje, na dnevnom nivou se testiraju igračice. Mašine dozvoljavaju danas da ne moramo trčimo Cooper svaki dan, nego dozvoljavaju da kroz vežbe, kroz mašine koje radite, vi vidite da je danas dobra eksplozivna snaga, pa im izmerite sledeće nedelje dok igrači rade čučanj, postoje mašine koje mere čučanj, ne znam, akcentričnoj, koncentričnoj fazi, on kaže, ok, ne moram da radim skoku dalje, jer mi je ovo pokazatelj da mi je eksplozivna snaga nogu na dobrom nivou, to znači naredne dve nedelje pred prvenstvo radim to. Dakle, treba obrazovanje da bi neko to razumeo.
treba obrazovanje napisati, da bi neko znao kako se te mašine uključuju. Imate puno slučajeva gde naletite na ljude ili koje kupuju mašine, koje kupuju kao super sve, onda to je dva prsta prašine na medicinskoj lopti ili na nekoj šuterskoj mašini u klubovima. A kupili su i dali pare. Pitaju ovde da li može vaš gost da kaže nešto za reprezentaciju Grčke na Evropskom prvenstvu. Ima nešto što ste možda primetili kod njih da se razlikuje od ostalih, ili recimo možemo da ih ubacimo u taj, u tu grupu selekcija koje su imale jednog istaknutog igrača, nisu radili ništa poput Janisa, Luke, Nikola, nisu radili ništa u smislu da nisu došli do meta. Da, pa mislim, naravno, oni su u toj grupi. Jer opet se pokazalo, Janis je dominantan, ali niko nije toliko dominantan da pobedi 12 Španaca u ovom trenutku, jer što je bio ono, u futbolu svi igraju, Nemci pobeđuju, sad ispade u 21. veku da Španci pobeđuju, ne ispade, nego tako je. I mi moramo da se zapitamo svi zašto je to tako. Mi nismo sa tim pričama krenuli. Grčka je definitivno bila ekipa koja je okrenuta tu, pa ste imali recimo primer s Lukasa, koji je verovatno jedan od najboljih, kako ne i najbolji pick and roll igrač, koji se nije video na prvenstvu, jer se nije igralo ništa sa njim. Nije se igralo za njega. Nisu postojale stvari, bez namere naravno da kritikujem i Tudisa, nego pričamo o onome šta se videlo. Sportisti su igrači. Nisu iskorišćeni igrači. Naravno, sportisti su javne ličnosti i mi možemo da pričamo. Svi možemo da budemo selektori posle prvenstva i svi možemo da kažemo. Činjenica je da je on čovjek najbolji pick and roll igrač u grčkoj reprezentaciji, da je vrlo malo bilo situacija tih. Ja sad pričam s ove strane. Tako da, Grčka je dobra ekipa, naravno, sastavljena od iskusnih igrača, od dobrih igrača, ali negde imamo ono što je meni smeta i što smo, po čemu smo mi negde bili bolji od njih, je to što su naši vodeći igrači u nekom prime time-u, a njihovi nisu, računajući Janisa. Znači, imamo Kalatese, imamo tu Papa Nikolao, imamo igrače koji definitivno nisu na svom piku karijere, negde su krenuli da, silaznom putanjom, a mi imamo Jokića, imamo Micića, imamo i Lučića, imamo igrače koji su ipak u nekom igračkom prime time-u i to je verovatno bio jedan od aduta trena Pešića i svih nas, da očekujemo da oni sada i naravne dve godine i tako dalje nešto ured. Znači, to je bitno, jer kada pravite neki roster, opet naročito treneri koji imaju mogućnosti da to prave, nisu svi u situaciji, ali reprezentacije jesu, birate igrače koji su u prime time-u. Znači, oko njih pravite tim. NBA timovi imaju taj koncept, tri igrača, pa oko njih svi ostali, pa ostali su pomoćnici, specijalci za šut iz kornera, kad Kobe i Shaq igraju pick and roll, da stoji Vujočić u korneru i da šutira, i da stoji Rudež i tako dalje, igrači koji su pravili karijere na to, jer su bili deo takvog sistema, deo igrača, ono špično specifično, oni su samo to trenirali, stavili na treningu štili 1000 lopti ubačenih spot-upova iz kornera, jer su statistički našli da je spot-up iz kornera šut sa najvećim procentom realizacije posle zicera i tako dalje. Dakle, to su stvari koje ne mogu sve da se predvide, naravno, ali šta je zadatak trenera? Da nađe igrač u komfort zonu u ekipu, u timu, u smislu da on radi kroz akcije i kroz sve to ono što najbolje zna. Imamo puno slučajeva na ozbiljnom nivou da igrači, da te ekipe igraju iste akcije. Da vi sada kad prepoznate ono common place, prilike svi igraju isto. I onda se pojavi 2002. Tab sa Novim Zelandom igra osmicu i pick and roll, što se danas igra sa kao moderna košarka. Danas, evo, pogledajte Novi Zeland pre 20 godina i pogledajte rusku osmicu sa Rijominom i Tkačenkom i Sergejem Bjelovim. Isto se to igralo. Znači, to je kao fashion TV. Malo visoke štikle, malo niske štikle, malo prođe, ali nije to suština priče. To su sve ulazi. Poenta priče je ono na kraju, taj decision making. Da li je neko doveden u situaciju da donosi odluke tu gde je najbolji? Ja bi se tu onako malo ubacio ozbiljniju priču u smislu dela terena gde neko treba da igra. Da li centar dešnjak treba da igra na levom low postu ili na desnom? Da ne bude na suprotnoj strani uopšte. Tako je. Znači, ovo smo malo prepomenuli, pick and roll, da li izlazi na jaču stranu ili izlazi na slabiju, pa onda ga odbrana namerno gurne na slabiju, on se vrati na jaču, pa onda igra svoj. I tako dalje, i tako dalje. Znači, ima mnogo stvari. Košarka nije samo trčanje od linije do linije, ubacivanje na koš, pogotovo danas, jer svi su ušli u tu analitiku i analitika je jako bitna, zato što nam analitika daje jake tačke neke ekipe. Kad pogledate kako ekipa daje poena, vidite, 60%, 30% iz pick and roll, brani to. Ne možete branite sve. Moram i da se napravi... Jer je letos bila recimo situacija FIBA klinika i Trinkieri je bio predavač na tam FSSI programu gde sam ja predavač i onda su ga pitali neki treneri koji je broj set offensa koji on igra ove godine u Bayernu. 115. On preteruje tu
jer ja ne znam koji igrač može to da pohvata. Naravno, nije to 115 novih akcija, nego je umesto pin down je back screen i tako dalje, ali opet treba to svariti. Igrački treba to naučiti, treba to uraditi, tu treba naći meru. Tu treba naći meru. Ti si trener, hoćeš pokažeš da na znaš 70. Koga imaš. Koga imaš, jer ja stalno pričam taj primer, bolje imati igrače koji bicikl na ulici nego imati Ferrari u garaži. Taj Ferrari u garaži ničemu ne služi. Dok još evo pričam manje više o evropskom prvenstvu. Samo molim te, ne lutaj više ste, si, molim te, sa? Ne persiraj. Da. Malo, malo. Osjećam se staro onda. Da. Ali opomeni me ako... Hoću. Da. Šutnut ću te nogom. To. Kada pričamo o evropskom prvenstvu, koji te tim najviše razočarao, koji najviše oduševio? Da li ima, mogu da se naprave tako, recimo? Pa dobro, ja nisam neki euforičan tip mnogo, svi su imali neke faze i to je vidljivo da su imali neke faze. Kako pričamo o jednoj utakmici, možda Poljska protiv Slovenije, Ponitka koga znamo još iz tih nekih generacija, ga znamo od ranije, smo igrali protiv njega, on je odigrao tu utakmicu i naravno braća euforični Italijani odmah ga potpisuju posle te utakmice, dakle, kažu da. Pa on je Euroliga, što ga niste potpisali pre dve nedelje, ako ste mislili da je toliko dobro. A bili smo na odmoru možda. Da, bili smo na odmoru, nisu znali. Poljska je tu utakmicu odigrala onako malo iznad svojih mogućnosti. Definitivno, ti 20 minuta iznad svega što iznad su odigrali. Svega mogućnosti što su odigrali. S druge strane, što se tiče ekipe koja je razočarala, pa ima ih dosta. Kad kažem razočarala, nije lako danas predvidjeti to i mislim, ne mogu da kažem sada da gurnem prst u oči nekoj ekipi. Nisu ostvarili rezultate koje su očekivali Litvanci, nismo ostvarili rezultate koje su očekivali. Čak su krenuli očekivali. Jako loše, oni su se tako baš je. Vadili. Ja sam mislio da će Litvanci pobede Španiju i bili su jako blizu. Turska recimo nije ništa igrala, ali kad pogledate oni nisu neki tim. U smislu da nisu top tim, odnosno ove druge ekipe, po meni ekipe koje su bile najbolje na prvenstvu pored nas, u smislu rostera i svega toga što je moglo se predvidi. Pre toga su bili naravno Francuzi i bez obzira na to Španci, jer Španci imaju ono što niko nema, imaju kontinuitet. To su igrači koji su igrali godinama zajedno i koji igraju najjače lige i ono što je najvažnije, opet to nastavljamo priču dalje, je što većina tih igrača igra vodeće uloge u svim timovima. Dakle. Mi smo imali u poslednjem prozoru rosteru našem na kvalifikacijni prozor za kvalifikacije svetsko prvenstvo. Ja sam malo tu u Čačkovi gledao naše igrače, niko nije imao prosek veći od 8 poena u svom klubu. Govoriš Letonija, Belgija, tako? Letonija, Belgija, juni. Da. Znači, naravno, igrači su se super ponašali, dali su sve od sebe, ali ne može nikad neko da se prešalte, ko je backup pa igraš, da ga pritisnete na dugme i da on ode u reprezentaciju. Kako god da je to, da li je to Letonija, da li je to Belgija, da li je to Slovačka, ipak su to neka druga očekivanja. Nisu drugo očekivanje u smislu broja navijača, nažalost, jer reprezentaciju ne gledaju navijači koji gledaju klubove, koji prate Zvezdu i Partizan, jer to su klubovi koji imaju podršku, neverovatnu. Reprezentacija, nažalost, ne. Ali opet postoji, ja mislim, neki viši nivo odgovornosti kad igra za reprezentaciju i kad igra za klub. Jer u klubu, evo da pogledamo, Zvezda, Partizan, koliko naših igrača su vodeći igrači. I to je problem koji se posle reprezentacije vraća. Tako da, mislim, to isto treba razmišljati, naravno da ljudi koji vode klubove razmišljaju o trenutnom uspehu i oni hoće da kažu uvek ok, da ali mi nemamo Pantera, pa onda moramo da uzmemo Pantera, mi nemamo, ne znam, Neita, pa ćemo da kupimo njega, stoji, ali ako malo zagrebemo dublje, što nemamo kad 10 godina imate najbolje sale, imate najbolju decu i Srbi, što ih nemamo? Neki problem mora da ima koji je stvorio bolest, nije to nastalo samo od sebe, ništa dobro i ništa loše, ja čak volim da kažem da loše stvari mogu da se desi kad radite dobro, ali dobre stvari ne mogu se desiti ako ne radite dobro. Je li tako? Iako dugo ne radite to. Da. Negde se zaslužuje, valjda. Moram da kažem da je Kuzma u tom periodu baš pričao o tome da niko od tih igrača nije lider u svom timu i da bi igrali, moraju da igraju. Teško, mora da igraju, da ima minute. Mora da, ti koji dođu da budu u reprezentaciji u tim momentima. Ja razumem razlog zašto su oni tamo, jer je teško slopiti tim, ali ljudi imaju očekivanja i onda se oni jadni još više opterete time što se očekuje, a ne igra u svom klubu neku bitnu ulogu kako sada odigra bilo šta. Nije to tako lako i ljudi to ne shvataju. A naročito danas, niko se ne bavi tim. Niko se ne bavi da li ovaj vodeći, ne vodeći, da li ulazi, on je došao za reprezentaciju i on ga posmatra kao reprezentativca. I ovaj kad promaši, kreće na Twitteru odmah, ko ovog dovede i ostalo. Pogledajte top igrača NBA, koliko igra Boban Marjanović.
Ništa, da. Koliko igra Bijelica. Pa da. Vrhunski igrači, top igrači, NBA, a da ne pričamo i mlađima koji nikad nisu omirisali barut. I da se vratimo nazad, kad su bile naše trofejne generacije, pa svi su svojim klubovima bili vodeći igrači. I samo je bilo pitanje ko će te večeri da bude raspoložen da 25. Tako je. Mogli su daju i Bodirovi, i Danilović, i Đorđević, i Rebrača, svi su mogli daju, svi su davali svake nedelje. Znači, tu je sad bilo ono pitanje raspoloženja dnevnog i naravno umeća trenera da prepozna, ali svi su se oni lakše osjećali kad su pored sebe imali kao neki deo nekog igrača koji možda pokrijemo. To je, evo, primjer sad, Micić i Larkin. Znači, njih dvojica krpe jedan drugog. Krpe u smislu kad jedan ne, drugi da. Čak i na utakmicama se dešava da oni naravno osete sami ko je u dobrom raspoloženju, da je gura loptu njemu. Evo, pričao i to i Larkin na Final Fouru, vidio sam da je Vasa u dobrom mudu, daj njemu loptu, idem na njega. Naravno, igrači treba budu pametni. A sad to su ti lideri koji kaže, ja ću da dam Kobiju ako ga ne volim, zato što znam da ću da svojim titulu sa njim. Da. Iako si Shaquille O'Neal. E, ali imam, da se vratim, nisam mi odgovorio, u stvari, da ja pojasnim. 99. godište, to je 2016. Nismo se plasirali na svetsko prvenstvo. 15. ili 16. 15. Nismo se plasirali na svetsko prvenstvo, što je naravno karakterisano kao neuspeh i u stvari ti gubiš poziciju u savezu baš zbog toga. Bez obzira s kojom si ti ekipom išao, jer to nikog, apsolutno nikog nije zanimalo. Sve ove stvari koje sam, koje ja sad pričam, pričao sam i ranije, naravno nikad nisam spomenuo koje u pitanju, ali i mene je, ja sam tražio, ako se sećaš, da mi napišu, da mi napismeno daju da ostaje sa porodicom i on je dečko stvarno ostao. Kakav ti osjećaj kad si se vratio? Znači, prvo, otišao si iz saveza. Drugo, napravljen je neuspeh koji u tom trenutku možda i uspeh sa onim momcima koji su otišli. I sad ti ne možeš nikako to da dokažeš. A u stvari sve neke oči su uprte u tebi. Pogledajte savez i to što kaže mi, svi pričaju o tom savezu i svi mi valjda treba sebi da dajemo najveći pritisak da pravimo. Mirno spavaš kad misliš da si uradio veći deo onoga što je bilo u tvojim mogućnostima. U tom trenutku postoji naravno začarenje, jer negde znaš da su se neke druge stvari, da su drugi ispratili taj program, da bi to bilo sigurno afirmativno za nas, jer mi kad smo tamo u reprezentaciji niko neće se obogati ili neće nešto drugo raditi, osim što ima želju da predstavlja svoju zemlju na najbolji mogući način. Bar sam ja to tako shvatao uvek. I trudio sam da dam sve što je u mojim mogućnostima, međutim naravno nije mi bilo prijatno, jer znam da to nije krunisano na način na koji treba kruniš. A s druge strane, svi igrači koji su igrali su posle te tih priprema odradili dobre sezone. Prema tome, to je opet neki onako, da, neka satisfakcija, kao što sam pomenuo, ma ne vidi se, ali znate kako, ne može, ono što kaže, put stvaranja rezultata i put ostvarivanja i vreme ostvarivanja rezultata nisu isti, nisu paralelni, ne ostvaruju se rezultati momentalno. Šta god radite, mora prođe neko vreme da sarma je bolja posle 7 dana, isto tako i pasu, naravno, i onda igrači isto tako rade. Jel misliš da nam to nedostaje, strpljenje? Naravno. Mislim da nedostaje. Jel imaš neko saznanje, na primjer, eto, ta Španija koja je napravila havariju ove godine sa svim mogućim finalima u obe selekcije, i muškoj i ženskoj, jesu oni to prepoznali, jesu oni otkrili nešto novo, jesu oni samo uradili ovo što o čemu ti pričaš, u čemu je tajna? Pa mislim, sigurno je da su da nešto bolje rade nego drugi. Ono što ja gledam sa aspekta... Nije slučajno tog, sigurno, naravno, nisu se rodile ono, generacije... Ono što sada ako gledam, naravno, nije palo s Marsa ništa, što kaže malo pre, ne može ništa toliko dobro da se desi nezasluženo. Da vi imate 8-9 prvenstva, da ste u finalu i dečaci i devojčice, pa nije slučajno. Kao što mi ranije kad smo osvajali, bilo onih generacija, mislim 85, to Teo i oni, pa su bili u 16, u 18, u 20 prvaci Evrope. Mislim da posmatrajući ta prvenstva za njih, eto, tada negde od 2007-2008 godine, ja svakog godine minimum na dva evropska prvenstva mlađe kategorije sa zbog ovog FSSI programa gde sam predavač. Ono što je činjenica, što i tada počinjalo da biva evidentno, je to da su Španci brži od nas, od svih ostalih. Da Španci igraju lakih nogon, čardaš. To važi kolo. Za muško i za ženski. I za muško i za ženski. Način igre njihov je bio brze noge, brza lopta, kontranapadi. Pogledajte ekipe, danas imate veliki problem za naš trener da nađu posao, Nemačka 4-5 španski trenera. Nisu isterivači đavola kao naši, bije nas glas, je li tako? Puštaju mlade igrače, ostvaruju vrlo korektne rezultate, igraju brzo, igraju agresivno, izlaze dobri igrači iz tih programa. Pogledajte, evo i primjer drugih igrača, Gedreitis u Balbi igra fenomenalno, u Dubaskonju ništa. Evroliga, Euroliga. Da. Znači,
Fontekio sada. Sistem, da. Dakle, nešto što oni očigledno rade bolje, to je način igre, game model. Ono što je pozitivan primjer, a nije na tom nivou, recimo Izrael, od ne znam pre koliko godine Pini Gershon došao za direktora mlađe kategorije, ja sam nešto s njima jako puno sarađivo i ulaganje. Korona, svaki 15 dana online klinika za 15 najboljih izraelskih trenera, organizuje savez, Pini Gershon, ne rade, hoću, spisak tema, pripremi to, ja hoću moje trenere tako i tako da učim. Odnosno, pre toga, mi smo mali, nemamo dominaciju visokih, nemamo ništa, moramo da igramo agresivno, da igramo pressing po celom terenu, da šutiramo puno trojki. U20 zlatna medalja, U20 bronzana medalja, U16 ovako i onako, mi smo sad na U18 dobili utakmicu u četvrtfinalu, gubili smo 17 razlike, oni su promašili 6 penala. Jedina naša medalja koja su njene letos, promašili 6 penala za 3 minute. Znači, uz, naravno, hvala Bogu da su naši osvojili, super što mi tako pobeđujemo, ali ne možemo da kažemo da smo pobedili sistemski. Da. I to je ono što fali. Taj sistem, Kuzmo, to što kaže, Španci, naravno da imaju. Ja ne znam lično sve te trenere, ali dižu. Dižu sistem, gledam iste face. Znači, da, ti odeš na to i vidiš da su to isti ljudi. A šta je po meni, opet sad tu moje skromno mišljenje, i kad smo bili tad u savezu, ja tu gde god sam bio i to pokušavam prvo da postavim trenere. Znači, prvi zadatak po meni u klubu i u savezu je selekcija trenera koji će da rade duže vreme tu. Pa za 4 godine sednemo pa da vidimo kom opanci, kom obojci. Tako, ne iz godine da vidimo šta su uradili, jer ne može niko. Da li će to da bude koncept da jedan trener stalno vodi kadetsku reprezentaciju ili će da isprati reprezentaciju od 16 do 20 pa da je menja, ali to moraju da budu ljudi koji su izabrani, koji nisu nikako obojeni, znači moraju da budu profesionalci, bar ti godina dok su tu moraju da budu plaćeni, pristojno, nije, ne može da me ubedi niko da zemlja Srbija nema para za 4 plate za trenera, da. Jer su to plate koje se potroše za jednu večeru sa jednom ozbiljnim društvom i ako neko pije malo skuplje vino, je li tako? To svi znamo da je tako. I onda, znači, samo je pitanje da tu moramo mi da razmišljamo o viziji, jer to donosi rezultat. I Mourinho bio je gde je bio dugo osvajao, Ferguson u Manchesteru osvajao, Arsene Wenger u Arsenalu, kontinuitet. Pričamo sad o nekim ekstremnim primerima, ali kontinuitet trenera. Jer onda treneri su ti koji mogu da sprovedu svoje stvari, da analiziraju na kraju krajeva, treneri koji nisu opterećeni time da li će izgubiti posao posle jednog kvazi neuspeha, mogu mirnije da koriguju svoje greške i da kaže ok, ove godine sam pogrešio to, ajde sledeće godine da iščistimo još neke stvari, škart neki iz naših treninga, iz igre, iz igrača, da vidimo šta i kako može se raditi. Jer svaka promena, pogotovo kod nas u Srbiji, gde se sve onako fatalistički gleda, kako god dođe, on kaže, od danas počinje sve. Da, ništa svi teraju ne sve, metla, pa nije tako. Gde god odete, šta god odete, pa negde gde je najgori ambijent, mora da ima nešto da valja. I uvek je bolje poći sa jedinice nego poći sa minus petice, čime god da radimo. Tako da, mislim, malo ovako zvuči banalno, ali mislim da je tako. Pristup da je pristup takav jedini pravi, jedini taj pristup dugoročno može da donese. Šta rade Španci, ne znam, nisam bio na treninzima, ali činjenica je da dobro rade. Prema tome čestitke njima i njihovom savezu i svim trenerima. Pa vidim, možda da sledeći put pa neko vas ušunja šta god. Probać. Da znamo da probaćemo i to, jer oni se žale na njihove trenere, ljudi koji rade da, tamo mlađe kategorije, kad pričamo sa Pešićem i sa Karijem, nisu svi baš oduševljeni time kakav je, da li je to ambijent dobar za razvoj, ili puno naših mladih igrača isto ide tamo. Niko se ne vrati mnogo bolje odatle. I da. Baš je u tom periodu kad si ti bio u savezu, bilo mnogo da. Igrača koji su bili u Španiji i ništa se nije desilo. Jest. Druga košarka, drugačije, tako ne znam je. Šta je, ali opet kažem, ima tu i do mentaliteta, njihov mentalitet je takav, oni tako igraju i definitivno to što sam malo prepomenuo, to je obeležje njihove igre. To je obeleženje njihovog ponašanja i ja mislim da igraju svi igrači u svim klubovima. Jutros u prenosu vidim Kanađanke vodite Viktor Lapenja i pitam se kako u Kanadi ženskom reprezentativnom timu je jedan Španac. A s obzirom da mi se podrazumeva da ipak imaju mogu da poizvuku neku Amerikanca ili neku Francuza pa će bolje da se sporazumeva i ono funkcioniše jako dobro reprezentacije i jutros su nas pobedili, ali nebitno. Španac trener. Španac trener. Španci su modi kao što su naši treneri u jednom trenutku vodili 6-7 timova Euroligi, danas su Španci ti. Zašto? Zato što Španija pobeđuje. Tako je, bukvalno zato. 21. vek Španija pobeđuje i ajmo da u svakog daje pare. Mora da nešto valja. Bolje da uzme čistokrvno konja nego da uzima nešto što nije sigurno. Da. Ima dosta pitanja, a imam ja dosta pitanja pa ću gledati, možda ćemo malo da preskačemo sa teme na temu, ali sada kada si pomenuo to strpljenje, da li smo recimo tog Igora Kokoškova brzo potrošili? Da li je to recimo neki pritisak javnosti, pritisak na savez, da posle recimo jednog neuspeha
jedan takav trener za koga i sam kažeš i da je školovan i da ima iza sebe i uspeha naravno gde god je radio, manje više. Da li je trebalo možda izdržati duže sa njim? Pa to znaju ljudi koji su se dogovarali sa njim i pre, ako ko znam da je on imao neki dugogodišnji ugovor. S druge strane, malo ljudi zna da za razliku od letos, kada su ipak odrađene pripreme, da pred onaj kvalifikacijni turnir Igor i na jednom treningu nije imao u tom trenutku tri najbolje igrača, znači Vasa, Bjelica i Teo, ni jedan trening nisu radili sa ekipom zajedno pred, ili je neko bio povređen. Pred Italiju, pred kvalifikacijni turnir. Priča Mila, ja mislim da tamo. Priča Mila, znači, pričali da, smo mi. Da, mislim, znaju treneri koji su bili meni Igor, to rekao bez toga prijateljski ovako, pa sad je već, što kaže, prošlo mnogo reke Dunavom i Savom, pa može mi, se priča. Mi smo prvi počeli pričamo o tome, zato što niko nikada ništa nije rekao, a onda smo imali Miloja u gostima koji je to potvrdio, evo sad ti si treći koji to definitivno kaže. Definitivno je Igor trener koji zna posao, definitivno je Igor trener koji ima pedigre, definitivno je Igor neko koji je više obrazovan u Americi košarkaški, ali sa našim temeljima, što je ostalo. Apsolutno. Ne može da bude bolja kombinacija nego to kao što su najlepša deca, deca Meleza. Tako su i treneri najbolji koji probaju video, zadrže se tamo, mislim, znaju gde su, dakle su, ali uzmu nešto najbolje odatle. Pametni ljudi to radi. Znači, neko kad bi sad napravio kombinaciju srpskog i španskog trenera, to je bilo super. Je tako, da. Kao što je bilo Jugoslavija ranije. Pa je bilo malo od ovoga, da. Malo makedonsko devojče, malo ovaj, malo onaj, i onda sve zajedno to ispadne dobro, je li tako? Ali mislim da je Igor bio neko ko nije zaslužio takav tretman. Kod koga, zašto, kako, ne znam. Ne znam, ali definitivno dati nekom da vodi tako kratko reprezentaciju u prozorima gde su treneri bili po dva dana i razići se ko je uzrokovao razlaz, da li on, da li neko drugi, ja to ne znam. Kao što nema nikakve informacije. Ja to ne znam, ali opet nisam siguran da bi ni jedan trener na planeti, uključujući Igora, uz podršku ostavio reprezentaciju Srbije. Teško. Da. Jel podog bodu što je posle toga uvek idu ciklusi, uvek je to izazovno, ide evropsko, ide svetsko, ide olimpijada, tako, znači to su ciklusi koje ako neko se već prihvati od tog posla, jer mi to naravno ne treba da radimo i nadam se da nećemo, kao i za strance igrače, nećemo uzimamo strance trenere, imamo kod nas ljudi koji znaju posao, ali bilo ko da to uzme ne bi otišao tek tako. Znači, koji razlog, ne znam. Znaju Igor i da, već sam im pričao, ali ako posmatramo sa distance ove, ako malo se udaljimo, pa što kada stavimo durbi na to vreme, definitivno mislim da nije bila ni ideja, ne znam šta se desilo u međuvremenu, ali sigurno nije bila ni ideja da on ostane kvalifikacijni turnir i olimpijadu, onda da ide da bude tu kraj. Jer ranije su postojale te vizije i postojali su ljudi koji su to radili. Na kraju krajeva i savez koji ga doveo, sigurno je ne potpisao ugovor sa njim na 4 godine koliko pričaju da je bio, da nije imao viziju. Sa šta su među vremenu desilo, što kaže, ljudi su 40 godina u braku, pa se desi neki cirkus, pa se ljudi rasture, nije ni prvi ni poslednji, jer uvek ono ima, što kaže, trenera koji su smenjeni i koji će biti smenjeni. Meni, da. Ali strateški mislim da je greška. Koliki je to problem što ja i Kuzma stalno pričamo i što sada ti kažeš da u stvari ne znamo? Mi ni o čemu praktično ne znamo ništa. Ta netransparentnost saveza. Dakle, on ima, recimo, onih koji ulaze, ajde tako kažemo, sitna sredica, pa zašto je Jokić igrao 28 minuta, pa neko to treba da objasni. Ne, ali recimo, ne znamo šta se desilo sa Teodosićem, ne znamo šta se desilo sa Igorom Kokoškom, ne znamo dosta tih nekih bitnih stvari. Kakav odnos treba da ima savez prema javnosti, prema novinarima, prema svima nam. Pa dobro, normalno je da postoji neka selekcija informacija koja izlazi. To je jasno, ne kažem da treba da bude ono što kaže crni zid između i da spušteno roletna bude stalno, treba da postoji, ali je činjenica da svi to traže kad nešto nije dobro. Upravo to, izvinim, moram da te prekinem. Zamisli da je neko izašao i rekao da nema, Igor nema najboljih 3, 5, 7 igrača na tom treningu. Nas trojica kao posmatrači gledamo drugačije tu utakmicu. Imamo neku energiju, ej bre, ako već nismo se okupili, daj sad, možda ćemo da stisnemo. Pa u drugačijem ambijentu gledaš tu utakmicu. Znači ti već znaš da nešto nije valjalo i da možeš samo da dobiješ tom utakmicu. Ako se desi ovo što se desilo, većina ljudi je mislila da smo mi trenirali i to se sve bajno sjajno, a došla utakmica pa zakazali, što nije bilo tako. Da, i onda Vasa nije igrao, tako za vreme otišao, ali ja mislim da kad su u pitanju te stvari, sad nisam ja neki marketing menadžer, ali mislim da svi koji se bave javnim poslom mogu da kažu stvari na različite načine. Znači, može se kaže, ako ništa drugo, šta je dobro.
pa da onda ljudi bar to znaju. Upravo sad, to, ovo što ima nešto. Tako. Ovo što je nešto što nije dobro, niko ne iznosi, što kaže iz porodične kuće i ne treba da izlazi sve, jer to je ipak organizacija koja je košarkaška kuća, koja treba da štiti igrače i trenere apsolutno, što i radi, ali da se da nedostatak komunikacije nije nikad dobar. Znači, izađite i kažete svi... Tako i tako, prvo, tako. Tako i tako i tako i to je dobro. Ovde moglo je bolje, uvek ima ono prostora za napredovanje svih, ali u tom smislu mislim transparentno. Naravno da se priča do detalja šta je doručkovao neki igrač, šta je bilo, to ne treba, na kraju to i ne treba, ljudi koji su odgovorni tu, ali opet mora da postoji neko telo kojem je neko nekad odgovoran, jer uvek ima nad popom pop. Ne. Ko je to, kada, kako, da li je to država, da li je to predsednik Olimpijskog komiteta, ne znam, niti me interesuje u smislu, ali ja lično kad dolazim na neki posao i kad nešto radim, prvu stvar koju pitam je, ok, kome sam odgovoran i zašta? I onda možemo sednemo posle 6 meseci i kažemo da li ostavljam ovaj deo, ovu kuću boljom nego što sam je zateko ili ne. Šta je dobro, ostavljamo, šta ne valja, čistimo dalje. Mislim, trebalo bi po meni, bez obzira šta radimo i kako radimo, da svi tako razmišljamo u svemu. Tako da neke pozitivne stvari da se kažu da, da se objasni da, da se kažu neki uzroci da, zašto da ne. Ja sam za to apsolutno. Opet, postoje ljudi koji dobiju platu naravno, za to naravno. U svim firmama i svuda. Ja sam čovjek košarke i volim košarku, ceo život se tim bavim i naravno ima tu svačega i dobrog i lošeg, ali mislim da komunikacija mora postoji. Apsolutno. Dosta pitanja ima, s tim što mi je jedno promaklo, da nam je slaba selekcija u ženskom sportu, odnosno u mlađim kategorijama. Da li je to nešto što se možda izdvaja? Pa nisam mnogo upućen, ali stalno pričam, ponavljam ko papaga i pre nego što je Marina došla, baš te neke 2009. godine, kancelarija koja je zadužena za registraciju igrača, tada su mi rekli da u toj godini bilo 8 novih registracija u Košarkaškom savezu, što je tragičan broj. To je u ovoj jednoj ulici u jednoj zgradi mora skupiti 8 devojčica da igre. Marina je to pokrenula, što se tiče košarke. Da, da nije bilo nje, to bi se... Ali opet je krenulo od piramide od ozgore, da. Tako, od špice je krenulo. Odbojka to radi fantastično, jer mi imamo, odbojkašku ligu našu žensku koju da igraju devojčice od 14, 15, 16 godine, ja imamo s druge strane reprezentaciju koju osvaja sve živo da god se pojave, koje strah i trepet svuda. U smislu široke selekcije. Da. Jer ne možete bez velike kvantitete da dođete do kvaliteta. Pogotovo kod nas koji nismo sada više toliko velika zemlja i mislim da opet, uključivanje stručnih ljudi u to. Jer mi nismo više Jugoslavije, mi nemamo više toliko, ali ne sme da nam se desi da nam neko promakne. Desi se u smislu jedne osobe u 100 godina, Nemanja Bjelica ni igrao nigde, mlađe kategorije, pojavi se, ali ne, ne može se desi 5 Bjelica. Ne može se desi da neko ode u drugu zemlju pa da se tamo da pokaže se kao igrač, ovde niko nije znao. Imali smo ti slučaje, ja sam lično se sretao s tim slučajima kad sam te reprezentacije uzeo, bilo igrača neki za koje u selekcijama razvoja trenažnog centra nikad niko nije čuo. Ja sam ja otišao, zove me kolega s fakulteta i dođi u Pančevo da vidiš nešto, ja nađem Dangubića. Ili neki Nemanja, i Nemanja Krstić koji je igrao za reprezentaciju kod Dude u Sloveniji, recimo, koji je bio dečko onako super talentovan i super interesantan, telo fenomenalno, sve nije bio ni u jednom, programu. Nije, čudili su se svi. Niko nije znao. Pa niko nije znao da pojavio se beli medved od prilike u pustinji, ali, ali nije, to može da se desi. Ali opet struka. Opet struka. Ko to radi u savezima? Da li se deca u regionima kad dolaze na treninge šalju dalje? Moja neka ideja bila za, ne samo za savez, nego ja bi to radio da sam u nekom klubu, da imate neke regionalne centre ili regionalne trenere koje verujete i da kad dođete na prvi kontrolni trening reprezentacije kadetske, recimo, ili pre toga ovaj razvojno trenažni centar, da istestirate deca odmah. Ja, trojica kolega mojih, ja i kolegnica ćemo sednemo i za jedno prepodne da istestiramo decu psihološki, fizički i košarkaški. Pa onda sledeći kamp već ne zovemo njih 50, nego zovemo njih 30. Jer sve te masivne stvari, da ne bude ja to kritikujem, to je napravljen veliki pomak između ostalog i nekom mojom inicijativom ranije za taj razvojno trenažni centar koji je bio u Požarevcu. Mi znamo da ako pozovemo 75 najboljih klinaca u jednom godištu, mi znamo da taj 35. neće biti reprezentativac. I onda taj koji će možda biti 13. 14. 15. gubi vreme na treningu ili umesto šutne 100 puta, on šutne 12 puta zato što ima 50 igrača na treningu. Dakle, ima tu mnogo stvari kojima može da se uđe u kvalitet. Znači, da se suzi levak.
jednostavno kad se biraju, ali opet kažem, prvo treneri, prvo stručni treneri koji su kompetentni da vuku poteze. Da li smatrate da mi u državi imamo problem sa osnovnoškolskim sportom kao bazom, u smislu da na tom uzrastu pokušamo decu da usmerimo na tačno određeni sport bez stvaranja osnova? Naravno. Mađarska svaki dan časove fizičkog ima. Orban je video su debela deca na ulici i svaki dan fizičko rad. Akademija nacionalna, ja sarađujem sa jednom akademijom, radim tamo 7 dana mesečno u Pečuju, Radgeber Akademija Mađarska, 4 akademije košarkaške država finansira, plaća, imaju to isto u fudbalu, vaterpolu i u rukometu. 5 dana fizičkog, osnove sporta naravno. Motorika i najosnovnije. I koje su to zadaci, koji su, kad pogledate na YouTube-u, treningi je futbalera Ajaxa. Klinaca u školi Ajaxa koji izbacuje najviše igrača, oni rade sve isto. Ja to znalo govorim studentima, u najmlađim kategorijama mi iste stvari razvijamo, samo što je geografija različita, neko na bazenu, neko na stadionu, neko na košarkaškom terenu, neko na fudbalskom, ali stvari su iste. I taj nedostatak koji je naravno sad uslovljen mobilnim telefonima, nedostatkom hipokinezijom dece, dovodi od toga da nam deca dođu u 14 godina, opet da pričam neke svoje primere koji su pa i smešni, moram da kažem, da je bilo igrača, top igrača koji pretenduje da budu igrači MVP kadetskog prvenstva, ne zaskače vijaču. Vijaču, ja sećam kad sam ćerku odveo na balet, 4 godine završio, zaučio se u vijaču za 15 minuta da već se skaču. Znači, ja to stalno govorim i smešno je malo, ali nauče džipsi medvede da igra na žaru, ali da ne možemo da naučimo dete da preskače vijaču. A kako dete koje ne zna to da šutne stebek? Mislim, vrlo je prosto. A dobro, slažem koliko se si time. Puta naleteo na ono, a dobro, što mora zna da preskače vijaču? Pa naleteli smo svi, ali ja mislim da treba. Pa na, ne, naravno, ali šta kažu? Pa dobro, što mora da zna? Šta ima, to ima nešto drugo. Da, neki on meni dobar ovde. Ne može da se ide iz vrtića na fakultet. Ima puno pozdrava, ali ovo mislim da je neko ko zaista poznaje. Truno pozdravljate Žaki i pozdravim Mikicu. Ima puno pozdrava, ovo je konkretno Nenad Milanović. Hvala. Sa igrač iz Kragovica, stariji od mene, da. Učili život sa njim zajedno. Stvari ja od njega, naravno. Ovde ima puno pozdrava za profesora, ali ovo sam vidio da je nešto onako da zna baš o čemu se radi. Šta mislite dok li mogu da doguraju Crvena zvezda i Partizan? To je pitanje, ali ja bih to samo malo preformulisao, to dovođenje ovog leta silnih stranaca. To nekako svima nama je onako ozbiljna lampica da može da bude problem. U kom smislu problem? Problem u smislu da neće da se isteknu domaći igrači. Dobro, to da je ne mora ti instant timovi ne moraju da daju rezultat. Prošle godine Zvezda imala 3 stranca, ali je funkcionisala dobro. S tim da su ti stranci i Walters i Hollins i White zaista znali koji im je mesto u timu. A ove sezone nekako se deluje da ima, ne znam odakle, ali da ima previše para i da se uglavnom traži taj momentalni uspeh. Bar tako deluje. Sad je to pitanje za ljudi koji vode klubove, šta je to uspeh? Očigledno Euroliga i ko... Dobro, Euroliga, šta je Euroliga? Playoff, Final Four, to znaju ljudi koji vode klubove, oni imaju svoje planove koje prave vjerojatno u februaru prošle godine za ovu sljedeću sezonu. Mi kao srpski navijači koji vole košarku možemo da kažemo da ti klubski interesi su takvi, Euroliga je takvo takmičenje da mi nemamo i ne možemo možda da isprnemo, nego nema igrača naših domaćih koji su tako dobri da budu kompetitivni na tom nivou. Na kraju krajeva nemaju druge zemlje, jer i najbolji klubovi su ti. Međutim, s druge strane, dugoročno, Real je bio dobar kad imao najbolje jezgru španskim igračima. Je li tako? Znači, i Partizan godinama sa Duletom Vojoševićem je imao strašno dobre domaće igrače, čak i one koji su dobri postajali od oktobra do februara bolji jer su igrali, a stranci su bili dopunska selekcija. Stranci su bili ti koji će da pomognu mladim igračima da napreduju i ti koji su davali onako na tom radnom mestu u fabrici, mesto centra, mesto beka, playmakera, davali neki doprinos koji je bio elementaran da se igra. Znači, to su osetljive stvari. Ako posmatramo sa interesa reprezentacije, naravno za reprezentaciju ne može da bude dobro da nema u najboljim klubima kao vodeći igrače, naše igrače. Klubovi imaju drugu priču, klubovi žele da budu kompetitivni, zadovoljaju armiju navijača, da opravdaju novac koji se ulaže, trenerske veličine koji to, sve to je apsolutno legitimno za svakog, samo je činjenica da naravno nisu isti ciljevi klubski i ciljevi koje mi navijači
svi bi volili da Partizan bude prvak, a onda se postavlja pitanje šta ćemo da radimo posle. Partizan, Zvezda, kogod, crno-beli, crno-beli, nebitno. Pričamo sad o košarci, znači interes naše košarke je da naši najbolji igrači igraju u našim najboljim klubovima. To se ne dešava. Šta dobija srpska košarka? Dobija navijače, pune hale i prazne džepove posle godinu dana bez naših igrača. I to se onda reflektuje indirektno na reprezentaciju koja i dalje mislim da mora da bude koren uspeha jedne zemlje košarkaške. Jer ako niko ne ferma reprezentaciju, dešava se nekad i to, pa i od samih igrača, da su umorni, povređeni, uvređeni u svojim nekim ciklusima, to kao igrač boli ga koleno, malo ne može da igra naporna sezona, igraš u 23 godine, ne može da igra za reprezentaciju. Nekad se trčalo u reprezentaciju sa polomljenim kolenom, igralo se temperaturom. Samo da budu štano. Nismo mi toliko stari da bi pričali nekad, svaka generacija priča da. Nekad je bilo tako, bilo je bolje. To su činjenice. To su činjenice koje su potvrđene dobrim rezultatima uz taj pristup. Slažete se verovatno sa mnom. Sada nije tako, sada su tralalala rezultati ili tralalala odnos. Jeste. Sve je povezano. Da. Može jedno pitanje, da li vidite Zeka Ladeja kao trenera kada završi karijeru, posmatram ga kako prati igru kada ne klupi i što sve zapisuje na treningu, pa ako možete ukratko o tome. Ali da idemo malo šire, da li se ranije vidi odmah koji igrač je, ajde da kažem, onako na tom putu da postane trener? Pa imate igrače koji su Rain Manovi, koji su autistični u nekom smislu, da on mi deluje da je takav. Neko ko prati, ko gleda, ko analizira, čujemo svi priče, recimo o LeBronu Jamesu, da neverovatno poznaje igrače, da prati sve. Ali ajde sad ja malo da se izmaknem iz ovog sa košarkaškog terena, da uđem malo u klupu. Profesorsku, znanje je znati, znanje dati, nisu dva ista znanja. Znači vi možete da imate percepciju i možete kao igrač, ako je to zagleda i da gleda, da prati, da snima igrača na svoju poziciju, onda je sledeći stepenik koji je u današnje vreme užasno težak, zato što su igrači sa svim informacijama u glavi, jer na tri klika imate sve. Kako preneti njima to znanje, odnosno kako njih ubediti da to što vi znate dobro za njih. Jer svi su negde sebični. Da. Jer tako, igrač, ko igrač, kad će igrač da voli trenera, kad napreduje pored njega? Čak i ako ga, ne mora da ga voli, da ga poštuje ako vidi da postaje bolji igrač uz njega. I ako mu je teško, on će to da radi. Ali smo hiljadu puta te slučaje. Znači, da li Zek želi da bude trener, da li hoće da bude trener? Naravno da mora bude analitičan svako, jer svi treneri vide košarku, ne vide očima publike, nego vide, publika vidi posledice, a treneri traže uzroke. Valjda bi tako trebalo. I menjaju te uzroke u željenom pravcu. Jel' tako? Vidite zašto se ne šta se desilo, nego zašto se nešto desilo, pa onda u timeoutu, na sledećem treningu, na sledećoj utakmici probate te stvari usmerite u nekom po vama željenom pravcu. Da li je to dobar pravac ili ne, nije bitno, ali je bitno da ubedite igrače da u to veruju. Da. Imali smo primjer, evo sada Poceka i situacije. Poverovali smo svi. On može da kaže da je to tako bilo. Izljubio se sa svima, od Danilovića do svojih igrača, poverovao, volim vas, kače, a Janisu u hodniku. On je takav tip, ja ga znam jer on bio meni backup igrač kad sam igrao u Italiji, u Livornu tamo, 93. 4. godine. Ne može da prođe jedna stvar, kao što je jedna vrsta motivacije ne prolazi stalno, što igračima svako večer pričate istu priču da ih motivite se ništa. Znači to je jedna zaista široka lepeza, a ta široka lepeza opet zavisi od obrazovanja. Naravno i od šmeka i od komunikacije, kako pa na kraju kao i od razumevanja generacije. Ne možete vi da ne znate šta tamo peva neki Justin Bieber, da razumete decu koje njega slušaju svaki dan. Mislim, trebalo bi tako, priča je vrlo kompleksna, ali zato i lepa. Kad smo već kod Poceka, je li zaista bio takav i sećamo ga se u onom periodu kada je bio u Varezu, zato što je tada već bio na tom nivou, pa je mogo da se, ali taj njegov početak, Livorno, ako se dobro sećam, on je u Udinama igrao. Da, Udinama je bio, da. On iz Trsta, on je Tršćanin. Da. Jeste, uvek je bio lud, nepredvidljiv. Emocije takve, plakanje. Emocije takve, ja lično nikad nisam mislio da će on da bude trener, jer, mada nažalost, ili na sreću, imate puno ljudi koji nisu bili u stanju nikad sebe da kontrolišu, onda misle će kontrolišu. Ostalo, najbolji đaci su direktori postali, najgori đaci postali direktori. Znači, to je dokaz da tu zaista širok dijapazon nekih sposobnosti i okolnosti.
neko se posveti, neko se okrene, neko ko je bio najmanje disciplinovan postan, traži najveću disciplinu od svojih igrača, imate tu u svim sportovima slučajeva, ali on je takav bio, on je bio uvek takav i čak je sad i dobar kakav je bio ranije. Kad je cepao košulje u prvim danima trenerske karijere, možda ste to gledali, da, malo ga nađite na YouTube-u kad je bio trener. Nosio sam na vareze, košulje, vareze jest, i da. Cepao košulje, kidao jest. Kravate i tako dalje, ali... Ali nije mu vareze prvi trenerski tim, mislim da je... Nije, nešto je bio ranije. Capo di Orlando, da, ili tako. Capo di Orlando, da. Sicilija dole, jeste. Pitanje, doduše prošlo nam jedno pitanje od našeg prijatelja Gorana Neškovića, da li ste imali neke odnosi, da li ste izučavali Pita Maravića, da li ste ga pratili? Pa u to vreme bile su tri kasete Pita Maravića koje smo gledali, ball handling, dribbling, tehnika šuta, ono što je karakteristično, nevjerojatno broj ponavljanja. Znači nekoliko stvari koje su bile suština igre, a posle na to zidao dalje, ali... Tehnika šuta, svaki šut isti, tehnika driblinga, svaki dribling isti, ispružen lakat do kraja pri svakom driblingu, što vi danas ne možda naučiti, danas je kao teaching point posto igračima da bi jako driblali, da umesto da pregibaju šaku, da ispruže lakat. Da. To je čovjek radio na svakom driblingu, pogledajte video kasetu iz 81. Vidjet ćete u svakom trenažnom driblingu i na svakoj utakmici opružen lakat do kraja s čovjekom koji otprilike trebalo staviti ciglu u džep da ne oduva vetar, pa igrao košarku. Tako da, i to kako igrao? Jeste, igrao na jednom visokom intelektualnom nivou, jer niko drugačije ne bi mogao sa tim telom, tako, naravno. Vrhunska tehnika i vrhunski intelekt. Znači, dobre kombinacije. I rad, on je... Pa kombinacije, koje su kombinacije? Postoje različite kombinacije, šta je poenta za vrhunske igrače? Da imaju bar jednu karakteristiku na top nivou, a ove druge dovoljno dobre da podrže tu. Jer niko nije u svemu najbolji. Ko je neko u svemu najbolji, to je Michael Jordan i Kobe Bryant. Desi se jednom u 50 godina, ali tako? Ali neko ko ima neku vanredno dobru osobinu, a ove druge dovoljno dobre da podrže to, je evroligaški igrač, nacionalni igrač i dobar. Što je naravno lakše neće reći nego uraditi, ali i to trener treba prepozna. Ja kaže, ovaj igrač ne može igra pick and roll. Pogledajte recimo primer koji mi sad pada na pamet, J.C. Carroll. Nikad niste njega videli da igra pick and roll, jer Pablo Laso zna da on ne može igra pick and roll. Znači on igra off screenove, flopi, izlaće, da. Flopi, izlaj, single, double, steger jedan, drugi, elevator mu ne odgovara i zna se s koje strane tak. I on to radi u punoj brzini, tap, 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 šutni 5-2 i šutira još dve, šutneš 5-0 i ideš na klub. I tako 15 godina u Real Madridu. Nije loše. Je tako? Uopšte loše. Mislim, nije loše. Ili Kyle Kuric sad u Barceloni. Znači, to je sad trener treba da prepozna, da vidi koji su to kvaliteti i da se jedan deo sportske nauke, vrlo bitan, je profilisanje igrača. To NBA scouti znaju i svi to rade. Sa kojim igračem biste mogli da uporedite to neko dete koje je možda zlatna koka? Da li je slični Westbrooku, da li je slični Steve Nashu ili tako dalje. I onda u odnosu na to profil zidate i pravite, ono, slažete kockice u puzzle, kroz trening naravno. Izvini, Dejan Andrić ima pitanje. Mi smo mnogo pričali o tome, ali možda si ti, ne možda, sigurno si na nekom bolje mesto da to pogledaš. Pozicija playmakera kod nas. Znamo i pričali smo mnogo koliko je teško istrpeti mladog igrača. Kako je to na nekom evropskom nivou? Kako ti se dopadaju ostali i da li nešto drugo rade, osim činjenice koju si rekao da svi ti momci koji su sad u reprezentacijama Španije ipak imaju prostor za igru i igraju u prilično dobrim konkurentnim klubovima? Pa prvo, to trpljenje playmakera, ja to trpljenje je nešto ružno. Rad sa playmakerom bi trebalo bude nešto najlepše. Prema tome, to je, ako je nešto kreativno u trenerskom poslu, to je trening playmakera. I s druge strane, ako je nešto teško za igrača, to bi trebalo bude individualni trening playmakera. Fizički, tehnički, taktički, naravno, ako trener to napravi zahtevno kako treba. Ja mislim da je to opet problem trenerski kadar. Jer mi pričamo o trpljenju, da li trpiš kec ili peticu, trpiš, ako tako pričamo tim terminom. Znači, poenta je priča da se ne stvaraju igrači da se igra uniformno, da, malo pre sam pomenuo, da svi vrte neke iste akcije i da onda recimo imate puno slučajeva da je playmakeri, što mi kažemo, treneri ćoškare, da igraju po ćoškovima, da igraju po nekim bočnim stranama terena, umjesto da igraju na centralnoj poziciji gde je njihovo radno mesto, centralni koridor gde treba da igraju, da onda playmakeri se menjaju po istom kriterijumu kao što se menjaju drugi igrači, što je apsolutna greška, jer možete imati playmakera koji je dao 4 poena, bude najbolji na terenu u stvarima koje nisu vidljive.
I naravno, ljudi koji to rade prepoznali su, evo sad imamo jedan dobar primer, ne mogu se setim kako se zvao ovaj mali Njunjaz, kako se zvao Španac što je u Realu bio, što je bio MVP u 20 prvenstva. Da, otišao u Ulm. Super. Fenomenalno. Imali smo pre toga par klinaca 2001. godište Francuzi koji su isto, recimo, taj Ulm bili tamo, da li to sad neka meka, ali bilo je 2-3 playmakera koji su dobili šansu, vrlo mladi. Igali tamo. Znači, playmaker kao i svi igrači, mora da ima dve situacije. Dobar trening i minute na terenu. Gde bolje da igra nego da ne igra, naravno, svi to znamo. Trpeti playmakera je to, ne trpeti, nego praviti playmakera. Praviti, mislim sam više, praviti, strpeti pa, ne, sve kažem, greške naravno, u njegovom stvaranju. Ali gledajte, kad ako svi su tako nešto osetljivi na tu poziciju playmakera, kad imate playmakera, vi ste gospodin trener, onda samo stavite kravatu i da gledate koga ima u publici. Ako ste na treningu radili posao, ja stalno govorim da treneri moraju da pobede treninga, igrači pobeđaju utakmice. Naša je stvar da ubedimo igrača, pogotovo playmakera, kako da pobedi svaku vežbu, kako da bude to challenge, kako da savlada. Posle toga, naravno, imamo instrukcije, ali oni treneri koji mnogo viču i pričaju na terenu, oni znači na treningu nisu dovoljno pričali. Jer nemaš ti na trenu igrača na utakmici da učiš da igra, pogotovo u mlađe kategorije. Što se tiče playmakera, pogotovo osetljivo, nemaju dovoljno prilike. Nisu treneri hrabri, a nisu hrabri zato što ne rade dovoljno na specifičnim playmakerskim karakteristikama. To je moje mišljenje. Ima dece. Ima dece uvek, mislim, to nisu deca kriva nikad, uvek smo mi roditelji krivi. Deca nisu kriva, znači treba stati, raditi, doći u 6 ujutru s tim playmakerom, pričati s njim. Sad preteruješ to. Razgovarati s njim. Pa dobro, ja sam malo stara garda, moraju nekim godinama, pa to 6 nije neki problem. Ali mora nešto ekstra da se da bi se ekstra dobilo. Svaki playmaker je ekstra dobitak. Skoro je kolega Vlada Glavinić, trener, vidio sam neki članak gde, evo, osvrt na evropsko prvenstvo. Vezano za priču o playmakerima. Koliko zemalja ima koji su naturalizovane playmakere. Najbolji asistenti u Euroligi, nijedan crnac playmaker. Uz dužno poštovanje. Njihovo oni razmišljaju svi, oni svi razmišljaju o tome šta je, ne razmišljaju sada šta je sledeća godina. Kalates najbolji asistent. I ne znam ko dalje, Lukas, društvo i tako dalje. Čak je napisao da osvajači Euroligije nisu imali američkog playmakera osim u neka dva slučaja u istoriji. Eto, to je jedan, mislim, primer. Bilo je dobrih igrača, sam i pa na pamet Bullock, recimo, kod Božu, Realu i tako dalje. Bilo je igrača, ali opet, ako hoćemo da se igramo brojeva, malo činjenice da nisu empatični tip američki playmakeri, da budemo fini, kao što su igrači neki drugi, znači malo neko razumevanje drugih, neka potreba drugih i naravno između ostalog i to neko pumpanje brojki, jer playmaker nije statistika, nije samo svaka kolona, da. Playmaker je connective tissue za igrače, playmaker je neko ko će doda sve... pas, jeste, sad je sve postalo nešto merljivo, nije bar sve merljivo, što kaže, što reče Toma Zdravković, najlepše stvari su u životu, one što ne mogu se pipnu, jel tako, ovo što se dotakne je bezvredno, da li je 100, da li je Ferrari, da li je bilo šta, ovo što ne mogu se pipne, ima nešto, ima negde duše neke u tom playmakeru, u tom trenerskom poslu, ja i dalje verujem u to i mislim da ta duša u treningu se prenosi, naravno, u znanje, u sve ovo što se podrazumeva, ali negde mi nedostaje malo taj final touch, što se kaže, da bi, jel nemamo činjenice da nemamo? Da, i već ju. Pogledamo igrače. Neki free bet, čoveč. Pa, postoji bi kasnije, dobro. Zato što imamo ovde da ima dosta pitanja, pa idem sad redom, pa će mi neka opet pobeći, tako da idemo još kratko sa pitanjima, ili hoćeš free bet? Ne, kako želiš, ma jo, pa ja samo da free bet, pa moram dole. Vanja, ti možeš, ako stavimo, pustimo free bet, ali možeš ti tu da vidiš ko je, a? Ajde onda, hoćemo da ispustavimo free bet. Ko je sedeo na klupi kadeta? Koliko su imali tada? Koliko godina? Njih dvojice, ne smemo da kažemo koje to je pitanje. Koliko je bilo? 16 godina? 16 godina su imala dva centra, danas vrlo aktualni, bili su na klupi kadeta, kada je naš gost došao i kada su mu skrenuli pažnju. Dakle, ko prvi odgovori, jedno i drugo ime, dobit će free bet Max Beta, a znate kakva je procedura, šaljete nalog na Instagram nalog Luka i Kuzma. Da se vratimo pitanjima, da li, još kratko u evropskom prvenstvu, da li ima konkretno neki igrač ili trener koji vas je pozitivno iznenadio na prvenstvu? Pa, poljski selektor Popović. Miličić. Da, Igor, on je dobro odradio posao, neočekivano. Mislim, ne možemo kažemo stice okolnosti, nego jednostavno došli su do neke situacije da ekipa koja ima, ok, samo jednog igrača koji igra poljsko prvenstvo, ako se ne varam, u nekom prenosu je neko pomenuo od vaših kolega.
Španija, naravno, mislim, tu nema šta se priča. Scariolo je odradio vrhunski posao, Scariolo je delio domaće zadatke drugim trenerima sa promjenama odbrane, Scariolo je menio utakmicu protiv Litvanije sa svojim odlukama, Scariolo je menio tok utakmice finala kada su Francuzi prilazili, da li je to box and one, da li je 3-2 zona, da li je 1-2-2 zona, da li je Rudi u pravom trenutku, da pobednici pišu istoriju, ali činjenica je da je čovjek vukao dobre poteze. I činjenica je da se nisu snašli ni u jednom tom. Nijednu nisu prepoznali na prvu, kad su postavljali prvu, već je bila sledeća. To postoji sad i neka, postala je tabu tema da se te neke stvari smišljaju u neku toplu vodu, ne vidite mnogo na top nivou nekih udvajanja. Ne vidite ništa, mnogo baš, stvari. Onda pojavi se neka ekipa tamo u Ludvigsburg, neki pre nekoliko godina, igraju jedne godine full court presa udvajanjem i dođu do finala nemačkog prvenstva, koje je ozbiljno prvenstvo gde je Bayern kao evroligaški tim zadnje dve godine ne osvaja, recimo. Dakle, ima, treneri uvek imaju, to nije izmišljanje tople vode, to je jednostavno ono refresh. Da. Probaj, opet, veruješ u to i ubediš igrače da je to udvajanje dobro i onako krene da trči mada, rekao mi trener da udvajam, to je jedno, a ako krene verujući u tebe i digne ruke i pokaže peticu gore desno napadaču, on će možda da napravi grešku. Jel tako? Znači, ima stvari trenerski koji su radili, skoro je Olo radio izvanredan potez, ajde sad da budemo malo i razočarenje Francuska. Ništa. Trenerski, igrački, da. Razočarenje, ono što kaže, duplo golo. Gde god pogledate Francusku od prve utakmice, svi su nešto očekivali, te desit će se, nešto, ali oni su došli do finala, ljudi provukli se zaista. Jeste. Čak i ta Turska ništa nije igrala, mislim, imamo Atamana trenera koji je sve nema, ja nisam imao da došao pijem trenere, daleko od toga, ali komentarišemo ono što smo videli. Što smo videli, samo jer tako. Negde da, uvek su nas nismo učili da je igra ekipe ogledalo karaktera trenera. Jel tako? I to bi valjda trebalo tako da bude. Sad su svi imali neke pripreme, bar mesec dana, znači nije FIBA window od 3 dana treninga i ajmo da se izljubimo, upalimo sveću i molimo Boga da se dobro poklope stvari. Naravno i tu ima uticaja, ali ne toliko kao što je bilo ovde. Tako da to su možda po igri, vidite da opet nije to mero rezultata, ne kažeš da pričamo loše o Francuskoj srebrnoj medalji. 20 lopti prosečno na svakoj utakmici. Tako je, znači to je ekipa koja ima potencijal i mi to kad se vratimo na te mlađe kategorije, meni nikad neće biti jasno zato što njihove mlađe kategorije koje imaju 10 dečaka koji su fantastični atlete nikad ne igraju full court presinu dvaju. Šta će da igraju sa njima? Da igraju šah u 16 godina, 12 crnaca od kojih četvorica treniraju košarku 3 godine, ali imaju NBA potencijala. Ne možete očekujete da oni čitaju 7 vrsta odbrana od pick and rolla na kanadskom prvenstvu, ali možete očekujete da u punom sprintu priđe, da utrči, da preseče pas koji neko baci iz udvajanja. Bar deluje tako. Logičnije. Deluje mnogo verovatnije da će da se desi nego da neće da se desi. Ovo si me podsjetio Žerovica u... Kuzma, ili znamo ko je dobio free bet? Uroš. Samo Uroš. Samo Uroš. Uroše, šalješ na Luka Kuzma, Instagram, MaxBetID. Bravo, Uroše. Igrali smo turnir u Londonu i ušli smo u finale protiv izuzetno jakog Makabija. Mislim da su ta Rashad Griffith igrao za njih. I Žerovica je vodio taj turnir, jer ja mislim Mihajlo Pavićić imao žuticu, nešto se tako izdešavalo, nije on počeo sezonu. U svakom slučaju, čovjek je rekao jednu fantastičnu stvar, kaže, momci, kaže, ja mogu da vam sad nacrtam ovde odbranu, najbolju odbranu koja postoji i da vi nju, u nju ne verujete. I mogu da vam kažem da se okrenete svi leđima i da me slušate s klupe i da vi verujete da ćemo mi da odbranimo, i kažem, mi ćemo da odbranimo. Ovo upravo što kažeš, poverenje u trener. Ali opet je pitanje sad to, ako prebacimo lopticu na stranu igrača, kad će igrači imati poverenje? Igrači su isto onako malo kvarljiva roba. Svi mi što smo igrali, pa ti ćeš verovati treneru kad pobeđuješ. Pa dobro, znači, naravno. Proces je i ubeđivanje. Tako je, pa jeste. Ali taj proces, to ubeđivanje mora da bude sa argumentima. Ja stalno pričam i studentima i tim klinikama kad kažem, ok, pitaju me šta je najbolje odbrana od pick and rolla. Svaka je dobra. Svaka je dobra. Znači, ne postoji dobra ili loša taktika, postoji dobar ili loš izbor za tu situaciju. Znači, sve je dobro ako ga dobro radiš. Argentina u svoje olimpijsko zlato igrajući flex sa 4 opcije. Ili 44. Ali to svi verovali. To je to, da. I da je to to. Naravno, igrački kvalitet sve, ali sve je to mnogo lakše komentarisati nego uraditi. Uvek to je tako, ali činjenica je da te to poverenje stiče znanjem. Ako, ja bih da pomenem sa jednu priču koju ponavljam, ko papagaj često, ali mislim da je strašno dobra, jedna lekcija koju sam naučio od profesora Branislava Pograjica, rukometnog trenera koji, ja mislim, jedini u istoriji rukometa koji je svoju zlatnu medalju kao igrač i kao trener. I onda kad, baš prvi put kad sam je uzao kadetsku reprezentaciju,
neki moji studenti su tu priču slušali, ako ih ima, izvinjam se. Otišao sam kod njega, napravio sam spisak pitanja i on je bio kolega tada moj, predavali smo na trenerskoj školi zajedno i pitao sam profesora, imam prezentaciju, tu, tu i tu, imam 6 nedelja priprema, pa šta da radim? Pitanje ovo, kako razvijati ovo, kako razvijati ovo. I kroz neku priču on me pitao, dobro, Nede, šta ti misliš kada si spreman za trening? Kao trener. Ja kažem, spreman sam za trening kada imam plan treninga, kad dobro osmislim šta ću raditi danas, sutra, preko sutra, kad svaki trening ima ono što kaže trening, vežbanje sa kontekstom, da se sutrašnji trening naslanja na današnji, da se naslanja jučerašnji na prethodni, tako da je da, jeste sve to u redu. Šta još? Kaže, razmišljaj o tome šta igrači mogu da te pitaju za svaku vežbu koju praviš. Jer danas vi kad dođete pred igrača i kažete radi closeout sa jednom rukom, a ne sa dve, on će kaže zašto? Steph Curry radi sa dve. I ti ako kažeš kao trener, ili Steph Curry šutira, da kaže šutira je pravo kukovi, on kaže da, Steph se krivi u levo, Steph šutira 2000 lopti dnevno, meni je Igor rekao to 2000. godine kad je bilo ono, ne, 2005. kad je bilo svetsko u Novom Sadu. Je, Igor je meni rekao, ako sam ga pitao, Igore, ko će biti ovde igrač NBA, bila fantastična generacija, on mi je rekao, vidi, ovaj ako preživi fizički, bit će top NBA igrač. Zašto šutira 2000 lopti dnevno? To je i Kića radio. Znači, mislim, hoću da kažem da te stvari... Vi morate njih da ubedite znanjem da je to tako. Ako kažete jednom, igrač vas pita zašto trener u ovo i ti kažeš vidjet ću na bratu Google kako je, ti si mrtav kao trener, je li tako? Pogotovo kod današnje generacije. Moraš da imaš sve instant danas, ali to nije instant, tu mora da stoji mnogo znanja da bi... I to je zaista dobar savjet. Jer mislim, svi mi kad krenemo, kao što kažeš ti Kuzmo, genijalne akcije, to se... Misliš, genijalna vežba, odeš na trening, katastrofa. A neka vežba elementarna, mali protiv velikih, bez driblinga po celom terenu, možda bude kondicionalna vežba ili šut u paru, tako, da trčiš u punom sprintu do centra i da se vratiš, šta će ti bolja vežba? Bolje, tako je. Jel tako? I situacijona, i kondicija, i psihologija, ako je takmičarski i tako dalje. Znači, zavisi od toga mnogo. Da li se u našim klubovima i reprezentaciji više radi na osjećaj, bez plana u odnosu na inostranstvo? Pa ne znam, nisam bio u top klubovima našim. Mislim da ne. Mislim da naši treneri i treneri koji radi u našim klubima su jako dobri, jer rezultati koje postižu klubovi su dobri u odnosu na, na budžete, u odnosu na igrače. Da može bolje, naravno da može, ali prepoznaju se ti klubovi koji imaju strategije. Na evropskom nivou, na svetskom nije, nije sve u parama, na kraju krajeva pare su i strategija dovođenja igrača. Je li tako? Znači, da li dopunska selekcija Efesa da kupi Klajburna, strateški fenomenalan potez? Ne bi mogao da ga dovedeš da nemaš novac, ali dobra odluka, ne da dovedeš pre 2-3 godine, ne znam, La Provitola, RTL i ne znam ko još. Pričam sad o tim klubima, znači to su greške, strateške neke koje su košta jedna i druga, ono što kaže, voziš Mercedesa ili voziš Porsche ili voziš Ferrari, sve to košta, neko više voli jedno, neko drugo, ali mislim da ljudi koji rade imaju neku viziju, kao što mislim da naravno to može da bude bolje. Jer nešto što se radi u bivšoj Jugoslaviji, i ja sam veliki jugonostalgičar zbog toga što je to bilo jako lepo vreme po svemu, ali sad da pričamo samo o sportu, što je postigla ta vertikalizacija od prvog tima na dole i od dole na prvog tima. Tako da su treneri glavni jako puno vodili račun o tome šta se dešava ispod i da su igrači koji su izlazili iz kadetskog u juniorske uzraste, iz juniorske u seniorske, već bili pripremljeni na to što ih čeka. I onda su lakše se adaptirali, lakše ulazili u priču i naravno bili nosioci igre. Ok, tada nije bilo stranaca kod nas, ne. Liga je bila takva kakva je bila. Mnoge stvari su se promenile na tržištu, ali ono što se nije promenilo, kao što sam malo prerekao, da velika količina pametnog rada uvijek prolazi, bez obzira da li si CSKA ili Zvezda ili Partizan, ili Mega ili bilo koji klub, ili Sloga iz Kraljeva. Pominjali smo strance u klubovima i stalno pričamo o toj mogućnosti, tvoje mišljenje o strancu u reprezentaciji. Protiv, apsolutno. U bilo kojoj varijanti. U bilo kojoj varijanti, jer reprezentacija je nacionalni identitet, reprezentacija je nacionalni ponos, svaka čast Amerikancima, koliko dobar neki igra u Americi. Jer šta, kako privući našu decu da igraju košarku? Tako da će gledati naše igrače, Avramovića, Teodosića, Vasumicića, Jokića, da ih sad sve ne nabrajam, da se neko ne naljuti, Lučića, šta će, s kim će da se identifikuje naše dete ako gleda Amerikanca? Koja je plava zvezda, ako uopšte deca danas to imaju? A ima neki koji imaju, neki Novak Đoković će se naći uvek, jel tako? Koga da gledam? Ja želim da igram u reprezentaciji Srbije ako se zove Michael Jackson. Nije baš neka dobra vizija, jel tako? Mislim, nije realna vizija. Jasne. Ali ako gledate naše, ja sam protiv toga i mislim da
i neki trenutni rezultati koji bi možda se ostvarili imaju mnogo više štetnih efekata nego benefita. Dugoročno. Da. Vanja, možeš samo proveriš koji Uroš je ovaj pogodio? Samo Uroš je upisao. Pa znam, ali mora ti da prezime, dvojice su javili. Pa evo kažem im, ali ti proveri ko je. Nek se javi tebi kako se prezivi. Pa da, ali ne može se javi Vanji, kako može se javi Vanji, može se javi ovde u četu. Pa to, drugi. Pa mislim zašto on gleda, rekao si da gleda. Da, da, on gleda, ali ovaj, šta, sad može jedan i drugi da kažu da se on. Dobro. Ali eto, pričamo o toj Španiji kako nas je sve oduševilo, opet i pitanje da li bi oni napravili ovaj uspeh bez Lorenza Brana. Pa ne zna niko, naravno. Da. Šta je bilo kad bi bilo, ne zna niko. Poklopile se kockice ovaj put, pobednici pišu istoriju, gubitnici analiziraju i pokušaju da budu pobednici i to je to. I za njih je posle tih generacije od Calderona tamo pa da nemaju playmakera, to je onako... Isto je začuđujuće. Isto je začuđujuće i to je pogotovo zbog načina igre o kome smo pričali. Oni, a kad se mi vratimo 50 godina nazad ili ajde ne bude da smo toliko stari 30-ak, to je bio Corbalani, solo za bal, playmakeri, Španci su bili mali, brzi, to su uvek imali. To su uvek imali, to je bilo neko obeleže. Tako da, da li bi bili, igra je čovjek nevjerovatno. Nigde nije ni u jednom klubu igrao tako dobro kao što je igrao sada. Produžetak protiv Litvanije. Da, rešio sam, utakmice, da. Znači to je onako doktorat košarkaški šta treba da uradi i da pogodi. Ne samo izbor rešenja, nego i efikasnost. Jel misliš da je u toj utakmici da su Litvanci odbrano igrali kao što bi igrali protiv bilo kog igrača i da je trebalo samo malo prostora da mu daju između? Jer oni su bili konstantno u presingu što njemu apsolutno odgovaraju, vodio ih je loptom gde je želeo, a onda je došla sledeća utakmica gde su mu na ruku igrali i onda je morao da šutira te neke duge dvojke. Ma naravno, to su sad te trenerske adaptacije koje moraju da budu da plan B, plan C i kad se razmišlja utakmici, jer svi gledaju, svi analiziraju, a naravno mora i trener ono što mi kažemo operacijno planiranje i promjena u trenutku da se rešava. Jer Brown je igrač koji je nešto što su bili ranije jugoslovenski igrači, znači jedan na jedan mag. Rešava jedan na jedan sa dva driblinga u zastupne promene pravca, pravi prednost bez problema. On je u Euroligi, kad igraju u Zvezdi, kad igraju u drugim klubovima, imao problema da čita prvu, drugu pomoć. Ali jedan na jedan nikad nije imao problema i u Feneru kad igra, ali tako. Međutim, ovde se sad tako sve iskristalisalo i naravno takvi igrači kad mu prilaziš, on jedva čeka da mu priđeš, jer on ne zna kad mu se radi, kad mu se odmakneš. On je znači jedan na jedan te probije i odmah je to 5-4 i onda i mnogo gori igrači od njega lako čitaju 5-4 ili negde u nekom segmentu terena 3-2 nego to. Tako da slažem se apsolutno s tom, to su bile neke onako nijanse koje bi odlučili i koje mogu da se menjaju. Na kraju krajeva ono što je meni lično onako malo falilo u tom nekom čuvanju njega, a što je uvijek bila praksa kod protiv najboljih igrača da se menjaju i čuvari u smislu konstitucije, različite karakteristike, čuvate mali, čuvate veliki, čuvate levoruki, čuvate desnoruki. Zato recimo u treninzima, eto Luka, to je jedna priča, ono malo pre za playmakere, ja stalno to ponavljam ko papagaj, ako treniramo playmakere i sve igrače, ne može 4 godine ja da igram protiv jednog istog playmakera na treningu. Igram protiv malog, igram protiv velikog, protiv levorukog, protiv desnorukog, da bi kad dođe taj čuveni switch, bi to bilo nešto što ja treniram svaki dan, a ne sad preuzeo me kukot, šta da radim, ne vidim koš od njega ili stao mi neko ispred mene, ne vidim, spustila se roletna, ne vidim ništa. Znači to su sve, dosta toga može da se trenira. Jer čemu služi trening? Čemu trening služi da se stvaraju navike. A svi pričamo o tom decision makingu. A onda dođe trener i kaže moraš da igraš ovako, moraš da igraš onako. Recimo ono što se meni jako dopada u poslednje vreme, što je onako malo izmena, Alba Berlin. Način igre Albe Berlina sa Itom i sada sa ovim Izraelom. On igra jednu košarku, evo on je na toj klinici to pokazio, gde treba jedno 4-5 meseci da se to uđe, čak i na tom nivou, ali vrlo nepredvidljivo. I nešto što razvija intelekt igrača, što ti donosiš odluke, pa ako ovaj ovo, ne da bude ti moraš to. Jer to ti moraš to je malo uništilo duh jugoslovenske košarke. Znači onog momenta kad smo mi prešli igramo košarku na 60 poena, a svi su gledali nas kako je Divac i ranije Ćosa i iskusni igrači kako su bacali kontra centri, kako su prenosili loptu, hvala Bogu, evo Jokić je tu sada da to isto radi bolje od 99% playmakera, da ga je neko tucao u mozak da šutira samo levi horog, jer to nije znao, kad je bio klinac ne bi nikad došao do ovog nivoa gde je sada, uz poštovanje talenta i svega onoga što ide. Znači,
mora da se pusti, mora da se pusti, a, ali opet ima ono, negde na Slavi je bila tu reklama za satove neke, pa ja to isto koristim kao neke, zapišem tako nešto kad vidim, što kaže da bi mogao kao if you want to break rules, you should master them first. Znači, moraš prvo da naučiš nešto, ne može svi traži igrači, danas traži improvizaciju, nema pogodi 5-5 slobodno bacanje. Pa hoće šutira step back. Ne pogodi mi ti 10-10, centar, šutni mi 10-10 zicera iz desnog poluhoroga, pa onda step back. Nemam nikakav problem s tim. Ali ako ti u tvom opisu radnog mesta centra prvi šut je step back sa 4 metra, pa šta će onaj šuter u korneru da radi? Je li tako? Mislim, pričamo i o spacingu, a pričamo i o disciplini i edukaciji igrača. Da li Alba zaista nije ništa promenila odlaskom Aita i dolaskom Izraela? Sve ostalo isto. Sve ostalo isto, da. Sve ostalo i to isto, zato imaju, imaju kontinuitet. Da. Da. Pomoć je trener nastavio, kontinuitet taj, oni igraju i imate 4-5 mladih nemačkih igrača koji nikad nisu bili tu sa nemačkim trenerima. Je li tako? Imate klince koji vrlo dobro igraju. Klince, nisu više ni klince, ali koji Matušek, onaj 99. godište, koji da ga stavite u bilo koju ekipu ne bi imao mesto. Da. Ali tu je i kroz taj sistem svi oni, ono što smo pričali, što su naši klubovi radili kad nije bilo toliko stranaca, a to je da taj igrač nije isti u oktobru i u februaru, jer on trenira puno i ima minute i on sa 15 evroligaških utakmica naravno da je bolji u februaru nego što je bio na početku sezone. E, kako ste ispratili ovo pravilo što vežbaju malo u Španiji? U Španiji. Da, razmišljao sam izuđenje lopte i ukidanje trojke i vratimo se u 83. Matrun, pa je trojka teško da će da se ukine. Što? Ovo je... To će sami, a zamisli, je možda misliš samo scenu, ukida se trojka. Ma nema. Čekaj, ali samo zamisli, pa, molite, za trenutak, evo tu smo pričali. Ili jedan na jedan. Šta? Jedan za jedan slovno bacanje. Ili vraćaš jedan na jedan. Da. Jedan ali ukine se trojka. Neko, dođi, ako znaju mlađi šta je jedan za jedan. To je bilo, ako pogodiš prvo, imaš drugo. Imaš drugo. Slovno bacanje. Aj, se sećaš 3 za 2. 2 za 3. 3 za 2. Sećaš? Šta 2 za 3? Pa, ako ti je bio faul. Da, da. Znači imaš 3 puta pravo da šutneš. Da. Sećaš? Ima stvari. Koje, ovo je sada fino samo da ne počnu treneri da bace u kontranapad. Da. Dešavalo se i to. Ja sam igrao na 2 utakmice sa nekim našim trenerima gde je bilo otprilike da izađe lopta, a u trener izbaci i samo kontra. Ništa, nema problema. Ali dobro, to treba preživjeti. Znaš šta mi nije jasno samo? Da li će ko u futbolu da ga vraća ako on sada uzme loptu pa se sa njom zatrči pored out linije? Znaš, ovde ti sudija ti stoji pored tebe tako smo, i znaš. Tako smo stvarno izvodili do 80 i neke, ne mogu da se setim. Ovo razumijem, čak posle koša razumijem, ispod koša da se izvodi. Ne, ispod koša, ovo je aut, lopta ode u aut i ti je samo zgrabiš i više nema uručenja nego iš. Ali samo na polovini koju braniš. Da ne stave Martinele kao u bilijaru. Ne, da ne bude ono da prođeš. Martinela da može da se ovdje brže. Da. Ili šta ako uvedu skupljače lopti? I onda ona kako izlazi... Ovaj ti odmah i da. Kad smo pomenuli, sad malo digresija, Filipine, malo preluke. Ja sam pre nekog godina kad sam bio na nekom seminaru na Filipinima vidio sam jednu stvar. Izmena sudije u toku igre. Da, pa znam. Finale njihovog prvenstva i sećam se... To je bio neki momak tamo koji onako imao neku široki frizuru i ja sad gledam utakmicu i pričam sa njihovim selektorom Tabom i okrenem se u trenutku, vidim njema tog... Na utakmici tog sudija, rekao da je ovaj pože enoga tamo, šta radi? Enoga delegat ima koji ih menja u odnosu na to da li su pogrešili, što i nije loše nekad onako samo pitanje koliko je taj. Dođi ti sedi ovdje, ti izvuče uši, ti ulazi sledeći, ti ulazi sledeći, sad ne mora da bude zbog greške, naravno. Može da bude nekad i samo malo da odmori. Može da bude da mu prati puls, da vidi da li je na... Na visokom pulsu. Pričali smo izvini, bilo neki tim tamo koji je ostavio utisak. Ja sam prilično vezan za Filipine iz više razloga, ali ima neki tim koji je tada u tom periodu da je bio interesant. Nisam ja mnogo gledao. Ja sam bio samo 10 dana na nekom seminaru i onda sam gledao neko finale, ali vidio sam neke dobre igrače. Oni vrište u dvorane. Da, dvorane su, tamo je NBA sistem, naš sam college, škola, draft. Tako, sa koleđa sve drance, imaju apsolutno isto. Imaju svoje koleđe, pa kao da. Imaju svoje koleđe, apsolutno copy-paste je u odnosu na NBA. Ali ludi su za košarkom i pošto su te tamo kiše i ono što je tamo tipično da gde god se okrenete, deci igraju basket. Gde god se okrenete, samo imaju krovove zbog kiše, pljušte kiše sa strane, monsuni, cepaju, rade svoj posao, deci igraju košarku i svi su nasmijani. Da, pritom oni zaista nisu uspešni u tom sportu. Ali kapiram da je to važno, zašto su im dali, zašto su im dali da budu domaćin, jedan domaćin. Ja, znaš šta je, sad jedna digresija potpuna. 2005. kad sam igrao za tog rumunskog šampiona, i živjeli smo u jednom malom mestu za rumunski uslove, to ima 200.000 ljudi, taj Ploješti nalazi se severno od Bukurešta, i koncipiran je grad
verovatno Čaušesku, znaš, napravi svuda džadu. Četiri trake, pet traka u takvom gradu koji, kažem ti, bukvalno je širine... Da, znam, bio sam prošle godine. 300 metara, da. Znaš. I znaš šta mi je bilo fascinantno? Znaš, kad kreneš sad malo da tražiš gde se uopšte nalaziš i uđeš u neki deo grada u kojem nisi bio. Ej, nedelja popodne, četiri cigle na ulici i igra se fudbal. Ali zaista ono vreme koje je kod nas nestalo pre da. 25 godina. Ne postoji deo u koji ćeš ući, ne treba golovi. Iako imaju i, ali valjda je ostalo ono, znaš, na ulici se napravi i igra se. Što kažeš, ti Filipinci jeste. Obožavaju da igraju. A šta smo im dodelili turnir? Svetsko prvenstvo. Svetsko prvenstvo su domaći. Jednak... Oni, Indonezija i Japan. Japan, Filipini, Indonezija sledeće godine. O, da, 23. Da. Oni imaju. Bilo je pitanje da man u vezi svetskog prvenstva, da li očekuješ reakciju Srbije u narednom prozoru? Odnosno, kakvu reakciju očekujemo sad? I da dodam ja, da li postoji, s obzirom da si bio, da li je postojao plan ko nastavlja sada ovo? Da naravno da postoji, tako, eto, naravno da postoji to. Plan, jer mislim, i Pešić je ozbiljan trener i Savez je ozbiljna zato. Institucija i Tarlać je direktor, gdje su ljudi ozbiljni koji rade svoj posao kako treba i naravno misle o tome. Znači, postoje ono kratkoročni i dugoročni plan i šta će se radi. E sad je pitanje koliko može se utiče na to ko će da igra. Prošle godine smo mi imali u prozorima igrače Partizana jer je Partizan igrao Eurocup. Pričali smo o tome, tako sad je. Sad je ove godine, znači to je bilo 5-6 igrača Partizana, tako i Partizan je tu bio i Željko super korektni da su davali igrače. Oni su završavali prozora, igrali su utorak svoju neku utakmicu i to je zaista onako nešto što je za podvući kao dobar primer kluba svih, jer je interes reprezentacije, srpska košarka je srpska reprezentacija. Da nema reprezentacije ili da igra pet Amerikanaca, niko se ne bi s tim identifikuje, to je jasno. Šta će biti sada? Ne znam. Očekuješ da Partizan i Zvezda puštaju? Ne mogu, ako igraju utakmice tih dana, kako će da puštaju? Da. Pa puštaju. Neke se poklapaju. Neke se poklapaju, bit će sada tu može da... Italija mogu puštala da isto da, za prozor. Će, to da Vidovac koji igra u CSKA i tako igrači Ruska, neko će puštati, neko, ne znam. Da, gledali smo, ali VTB Liga je u tom trenutku s isto. Isto se igra. Da, poklapa da. Se sa prozorima. Poklapa se s prozorima, ali da. Za Britaniju, da. Da. Nije lako, jer da, i kad isti ti Britanci odnesi vas negde u neki tamo Leicester gde ćete igrati protiv 10 crnaca gde ne znate šta i kako. Pritom ista ova ekipa koja je bila na Evropsku. Jeste, ista ekipa njihova, a naša potpuno drugačija. Jer sad, ako se ne varam, od igrača koji su igrali prozore kod nas, bio je ko na prvenstvu, bio je Kuriđa koji igrao sve i bio Dularistić. Jako je, samo njih dvojica. Samo njih dvojica su bili skroz. Ja tako? Vanja je bio sad na kraju, Vanja nije bio prvi. A, nije u onim prvim, da. Nije u prvim bio. Vanja prva dva nije bio, Vanja je bio u trećem. Vanja nije igrao prva dva, prvi prozor Beograd, Letonija i Belgija i Slovačka nije, igrao treći u junu. Znači, tri igrači koji su igrali, a kroz taj ciklus ceo je prošlo, baš sam sa koučem pričao o tome, znači, gledao sam pred prvenstvo, 23 igrača su prošli kroz prva tri prozora. Znači, to je isto sad 3-4 dana treninga i opet to igrači koji nisu igrali, imali smo igrači u tom trenutku koji svojim klubovima se nisu skidali. Ma da, pa, posebno sam utakmica koji su morali dobiju vodeću ulogu. Sad je tu problem ti igrači kako to prihvate, mislim, oni moraju da shvate da da se nekad ulazi u reprezentaciju tako što dominiraš godinama u klubu. A onda ti neko naravno i moliš Boga da se to desi baš tebi, da se dopadneš treneru, da u tom trenutku na toj poziciji mesto, sad se nekako sve to dobija onako na suviše, na lagano, da, i onda se vjerojatno zato i ne ceni, otprilike što bi se ja mučio ako kad može, kad vidi ovako da, sam tu negde. Da. I pomisli da je stvarno tu negde. Jeste. Da li postoji neko objašnjenje što je Srbija konstantno igrala lošu treću četvrtinu i ovde neki povezuju to sa intenzitetom treninga reprezentacije? Da li su to dve uopšte povezive stvari? Mislim da ne. Ali jeste bilo onako simptomatično da je treći. Ako je neko poznat kao trener intenziteta, to je Pešić. Ne. Od pre 40 godina pa nadalje, to će svaki igrač koji je bio kod njega da potvrdi. I ključna reč u treningu je intenzitet i dan danas, jer postoji konsenzus u svim ekipama u Evropi. Prilike koliko se trenira. Svi slično treniraju. Od mini basketa do 12, u 14 ili tako. Svi su negde, pogotovo klubovi koji su na određenom nivou. Ako pričamo o akademijama nekim od u 16 pa nadalje, to se zna. U 14 toliko treninga, čak tamo i u FIBA imamo i neke određene brojeve nego preporuke koliko treba se trenira. I to je tu. I onda kad pogledate to, zašto bi sad neki
bio bolji drugi kako treniraju slično intenzitet i ključna reč. Ne mislim da tu postoji neka veza, možda neki sticaj okolnosti se desio i tako se namestilo, ali ne mislim, jer nije to baš tako da pritisneš dugme prva, druga, treća, šta su umorili na poluvremenu, pa ne mislim da ga igraju treću. Nije to tako. Pitanje je zašto Pecarski stagnira u odnosu na Petruševa ako su ista generacija? To oni znaju. Obojica. Znaju? Valjda. Pričaj mi se. Pričaj mi se i to valjda oni znaju. Znači, igrači koji su mladi, koji su talentovani, super, svako na svoj način, svako na svojim pozicijama, koji, što moj trener Mikica kaže, u kolicima mogu da guraju novac ako dostižu neki nivo. Međutim, već to se i dešava nekim, ali rad. Svako treba gleda sebe. Ja što kažem malo pre, ako neki mladi igrač promeni 6 klubova u 6 sezona, treba se zapitati zašto je to tako. I za kako to svi imaju neko mišljenje, a on neko drugo. Znači, posvećeno sebi, mladi igrač mora da bude fokusiran, mora da radi, mora da očekuje da će se nešto. Bar sam se obradovao kad sam vidio pre neki dana Miletić u Španiji dao 25 poena. Znači, izdrpeo je dečko, istrpeo. Nije bio za to, procenio je Željko, najbolji, najtrofejni evropski trener, da je to dobio je nešto drugo. E sad tu patinu koju je dobio tamo, a nije se videla, evo ga dao Barceloni 25. Da. Hvala Bogu, zdravlje Bože da igra, opet je košarka, igra visokih igrača, ne možemo više, svi pričamo o nekim lažnim peticama. Ne postoji lažna petica i lažni playmaker, sve ostalo možemo da se lažemo. Je li tako? Mislim, to su dve pozicije koje... Prosto je meni mnogo drago što si došao. Mislim, mi o tome pričamo sa ovog aspekta koji ti ponavljaš. Zato mi je drago, zato što negde po porukama ja pričam o nekom vremenu, a mislim da uopšte ne pričam o nekom vremenu. Mislim da je sve samo... Nije to vreme, to je košarka. To je košarka. Košarka igra visokih ljudi, košarka igra mali koji znaju da igraju. Tako je. Uvek bilo. Kako se to zove? Da li se zove lažna četvorka ili se zove playmaker ili point guard ili combo? Ima određene poslove u igri koje igrač na toj poziciji mora da radi. I ja to učim studente za kad... I što pričam malo pre selekcije. Treneri, imate spisak aktivnosti koje igrač mora da radi. U postavljenom napadu, 4 faze igre. Odbrana pola terena, kontranapad, posljedni napad i defanzivna tranzicija. Vi znate svaku poziciju, svaki trenerek napiše 5 stvari koje igrač treba da radi u toj fazi igre. I to je selekcija, šta ćeš bolje selekciju. I onda vidiš, ako njih 10 ne radi nešto, pa ajmo na treningu da zasučamo rukave pa da radimo na tome, a ako biramo, pa dajte da izaberemo ono koji ima od 20 parametara 14, a ne ovo koji ima 2, a mama mu je talentovana ili tata direktor, pa da uzmemo njega. Jel' tako? Znači, to su, mislim, kriterijumi mogu da budu vrlo jasni, to je sad ona tehnička analiza koja ide onako kao dodatak, naravno, za ono psihološko i ono fizički što smo već pomenuli. Ti krenuo da odjavljaš emisiju? Ne, nego sam se zahvalio što mi... Ne. Prosto što si možda došao. Je poluvreme. Ne, zahvalio možda je poluvreme ili prva četvrtina. Nemoj da. Što je došao i govori da. Nešto što pričam i ja, pa da ne bude da sam usamljen. Da li postoji neko objašnjenje za te Nedoviće povrede konstante? To može sa nečem da se uveže. Pa ne znam, mislim to znaju ljudi koji njega prate. Činjenica je da igrači koji su eksplozivni, kao što i on, moraju da budu bolje pripremljeni, jer njegov doskok nije isti kao doskok nekog ko skoči 20 cm. Znači, to je jasna stvar. Znači, kao što na ja tu stalno koristim neku floskulu, ono bila je pre 100 godina neka reklama za Pirelli gume. I onda je stajao neki auto na litici i pisalo je snaga bez kontrole ne znači ništa. Znači, možda imaš ti 200 konja, ako nemaš dobre kočnice, ništa ne radi. Znači, to je takvi igrači. Ne mogu da kažem da su predisponirani, ne, nisu, ali mora da postoji još veće obraćanje pažnje, naravno, ne znam, neke genetske stvari, neke druge stvari postoje, ali činjenica je da igrači takvi se mnogo više troše nego neki koji nisu eksplozivni. Dobro, to je onda jedno i više nego... I onda samim tim neka prevencija i neke druge stvari koje se radi, da kažem, nije isto kad neko koji je fizikalac skoči i doskoči sa metar i po i neko ko ne može da skoči, doskoči sa pola metra. Ubrzava se i taj neko ko radi. Više se povredio i sa pola metra. Ako su isto trenirali, onda jer baš će... bupne. Jeste. I kao kad uletiš u banderu sa 30 na sat i sa 100 na sat. Mislim, to je jasna stvar ko će više da bude oštećen, bandera ili auto. Zanimljivo pitanje. Koliko bi realno igrači bolje napredovali danas u Srbiji da isti kvalitet teretane i sala kao u Americi na koleđu? Da li to ima neke veze? Ko nema put, nađe ga. Profesor, znaš koje puteve imao?
Pa putevi su bili, skoro sam nešto pričao sa Lukom Pavićevićem, pa mi on kaže, ja se sećam, kaže, mi smo onako ista generacija neka, pa smo malo nostalgiči, kaže, sretnemo se negde na košutnjaku na trim stazi, kaže, ti otvoriš gepe kod golfa, unutra medicinka, pojas i vijača. I to je tako bilo stalo. Šta ćeš, to ti je teretar. Vijača je bilo u torbi, vijača je bilo u torbi, ono duplo dno, kad su bila one jasa torbe sa dvostrukim dnom, to nisam vadio od početka karijere. A ove dve, tri stvari kad sam zaimao kola, onda ubaciš u kola i gde god ti ideš. Koje kola si imao? Pa tad je bio golf, da bi je bio Olimpija, Ljubljana, pa Smelt, da. Olimpija, Slovenci su bili dobri, tako da to je bilo to vreme. Zašto se klinci koji su sebični i daju 20 poena imaju bolji tretman u kampovima u odnosu na decu koji igraju timski? Da li treba na to skrenuti pažnju? Treneri odlučuju i treneri postavljaju granice kao roditelji deci kad će da spavaju, tako i treneri vrednuju prave stvari. Ili pogrešne stvari. Bilo je dosta sličnih pitanja, ali koliko danas utice ima menadžer na igrača? Dobar, loš, kakav god. Nešto što u to vreme o kojem pričaš nije bilo uopšte prisutno. Pa menadžer je jako bitna stavka u karijeri igrača, ali poenta priče je što deca i roditelji misle da menadžer može da zameni igrača. Odnosno, ono, njegov radni deo na terenu. Bez menadžera ne može i ozbiljni menadžeri su inteligentni ljudi koji znaju da vode karijere, poželjni, potrebni, neophodni, ali ne može ništa bez igrača i bez njegovog rada. Dakle, vode karijere, da, i verujte mi da koliko god to malo zvuči, imate mnogo više igrača kojima treba neko da kaže gde da zaveže konja nego oni koji to znaju sami. Prema tome, neka imaju ljude koji imaju neki zajednički interes, ali opet ne sme da se zanemari uloga trenera, uloga roditelja, uloga tog igrača. Znači svako mora da ima svoj deo u svom segmentu da radi to što treba da radi. Ne može menadžer da zameni trenera, kao što trener ne može da zameni menadžer, niti menadžer može da zameni mamu i tatu, niti devojku. Dakle, to su jasne stvari. Ali ima igrača koji treba da se zahvale duboko menadžerima, jer su im oblikovali kao osobe i napravili karijere i naučili uticaju na to da oni naprave karijere, da imaju para i da reše, ne u parama samo, nego u vođenju karijere. Ali prerano danas menadžeri se obraćaju igračima, već se 12, 13, 14... A sve je prerano danas. Danas je sve na fast food, teško se kuva sarma i pasulj, dugo se krčka. Sve je instant i to je deo svakodnevnice i tu, mislim, to su biznisi. Biznisi i onda uvek je u tom biznisu cilj opravdava sredstvo. Esencija je igračev rad i igračev karakter. Može menadžer da pomogne, da pomogne igraču, ne može da ga napravi. Može da mu pomogne, može da mu trasira put, kad ove već negde pokaže neki kvalitet, ali, kažem, opet je to jedan onako rad na traci, pa neko automobil se pravi, pa neko stavi motor, neko stavi gumu, neko farba auto, neko stavi Audi znak na kraju. Tako. Znači, rad koji postoji, prisutni su, postoje, neminovno su, ako se sve radi pametno i na normalan način, za poštovanje svaki deo posla. Goran Pavlović kaže, Trunić je igrao u Slobodi iz Tuzle krajem 80. godina dok smo se klackali iz prve A u prvu B ligu. Solidan šuter, ali dovoljno dobar igrač da ga se sećam posle 35 godina. Solidan šuter je uvreda. Solidan šuter je uvreda, jer ja se sećam da sam posljednju sezonu u Tuzli završio sa 58% u ligi za 3 poena i 64% za 2 poena. 91% penali. Šta li onda dobar šuter, ako je to solidan? A dobro, to su... Ima sad tri pitanja o igračima, potpuno različite, ajde da kažem, generacije i verovatno traže stručno mišljenje. Različite ljudi pitaju. Mišljenje o Nikoli Joviću i ovom njegovom putu? Pa vidjet ćemo. Prolazno vreme dobro, prolazno vreme odlično, naravno kako će se razviti, otišao je na pravo mesto, ako je već odluka ta bila da se ide u Ameriku, onda je to pravo mesto, jer ako neko može da nauči na rad, to je Patraili. Tako da, ako neko misli u smislu preskakanja nekih stvari, pa evo imali smo primjer Jokića koji je preskočio Zvezdu i Partizan i on je vada jedini u reprezentaciji koji nije igrao Zvezdi ili Partizanu, bio sada na Evropskom prvenstvu, nešto sam pročitao u toku prvenstva. Mislim da je jedini on, ili, znači Zvezda ili Partizan. Ima različiti puteva, neko dođe do vrha na ovaj način, neko na ovaj. Izuzetno talentovano dete, izuzetno talentovan klinac, nije više ne klinac, ja pričam ni klinac o NBA igraču, ali
NBA Miami je pravo mesto. Kako će se adaptirati, da će se adaptirati socijalno, fizički, košarkaški, želimo sve to najbolje. Su, da, to su i mislim da ima, tako, to su sve oni XYZ, jel tako, kako će da prođe, želim pre svega da bude dete zdravo, da bude zdrav igrač i tamo vode računa o tome i košarkaški nema nijedan razlog da ne uspe, bez obzira na to što je preskočio možda neke stepenice, kažem, nije isti put, jer i veliki igrači nemaju, nisu u kliševu. Veliki ljudi, umetnici nisu u kliševu, ne očekujete da svi tarabaju istim putem i da naprave one koje različita i malo ode na drugi način, pa je vjerojatno je zaslužio to što su ga tamo u tim godinama odveli. Mislim, svi bi volili da se to desi, onda kad se nekom desi kaže, e, on je isti, pa ne isti koji drugi, zato je tamo. Da. Želimo da uspe i da napravi put. Mislim da je Pat Riley i sredina Miami poznata kao radna sredina, jer njemu treba ozbiljan rad. Jesi odlazio u Ameriku? Ne, a nije te put vodio? Nije me nikad put vodio. Kad su bile neke školske turneje, ranije sam kao bio dobar student, pa sam studirao, jer je to bilo pred neke ispitne roke. U Kanadi sam bio par puta na nekim seminarima, ali u Marici ne. Mišljenje o Radetu Zagorcu. Ja i Kuzma smo prošle, krajem prošle sezone, dosta pričali o tome, to njegovo mučenje. To zaista, ono što smo pričali na početku podcasta, glava. Pričali smo afirmativno u smislu da želimo i da nam je žao što prolazi kroz ovo, ali šta je moguće da se tu desilo? Da se definitivno jednog... muči, da kažemo, ajde, da ne može da uhvati. I nema još klub, jer nigde nije zašlo da ima neki... Ništa. Pa gledajte, opet... Mi se čini da je u sličnoj situaciji mental. Da, što se tiče njega, ja ga pamtim iz onog gleda najbolje stvari. Dvojka, visok, perspektivan, moderan. Mislim da telo nije uradio tako da treba da igra na tom nivou, da uradio telo ne bi završio kao četvorka. Da je uradio telo kako treba da uradi, zašto nije? Pa opet kažem, ne može ni klub, ni agent da ga spreči da radi 100 sklekova dnevno. Da ne pričamo o modernoj trenažnoj tehnologiji, jel tako? Birač koji razume košarku, koji zna, koji je ovako trenabilan, koji je, ima smisla, ima svoje kvalitete. Zašto te kvalitete? Sigurno ima veće kvalitete nego ono gde se sada nalazi. Zašto je tu gde jeste? Ne znam, zna on, to su stvari ono daily bread, što se kaže, šta jede svaki dan, u smislu kada trenira, kako radi. Imao je izvanredne dobro odskočnu dasku za početak karijere, draftovan, bio tamo, onda otišao dalje, pa onda i ovde, pa i kapitan. Smo se beše sreli u Linjanu, imao si svoje predavanje. Da. Bio i Pešić. Da, to je taj FSSI program, da, FIBA Europe Coaching Certificate program. Tamo smo se sreli kad su oni osvojili i zlato. Jeste. Ima različitih puteva, ali mislim, opet ja kažem, ne verujem u kad dođe neko već, kad uđe u taj voz top košarke, on je rano ušao, ne verujem u zlu sreću. Jedino ako ti se desi dva puta ACL, da ti pukne. Da, tako nešto. Ali ako si živ, zdrav, ako si prav i kažeš kriv mi ovo ili on, ne, nije niko kriv, si ti. Ne, ja i mislim da on misli, ne mislim da bilo koga krivi. Uopšte mi ne deluje tako, ali je upada... S druge strane, nešto... kapitan Partizana, evroligaški igrač. Da. Ok, ne mogu svi da igraju NBA. Da. I to je neko dostignuće, mogu klinaca bi bilo srećno da dođe do tog nivoa. Tako da uvek je ono gradacija, samo što uvek ima da li je neko iskoristio sve svoje potencijale, tako pa je. To je opet pitanje samo za tu osobu. Nismo tako mi ne tu može da sudimo, da bude, tako. Nismo mi da sudimo, jer kažem, ne mogu svi da budu menadžeri, neko će bude i vozač, neko će bude i kuvar i to su časni poslovi i to treba poštovati i više nego nešto drugo. Koji ti je treći? Treći je Wilt Chamberlain. Ne znam da ga mešam uopšte u opred. To da kad smo već pomenuli Pita Maravića, ali eto, može kratko Wilt Chamberlain. Šta god, pitanje ovde, čak i mislim da mi je promaklo da je bilo nešto konkretno. Mislim da se neko zezo. Trajnizi. A, miže nije. Ba nije, mislim. Ili smo toliko stari da treba se vratiti da. Retroaktivno. Pa ti sigro s tim. Da, u vrtić. Anja, jesmo odgonetili koji Uroš? Je, javili su Uroš i slučajno poslato, sve okej, završili smo to. Izvinio se, neko se izvinio. Uroš, ne je nikak problem. Obojice su odgovarali, pa je bilo Uroš, pa smo sredili. Kažu nam ovde da smo najavili podcast za petak, a da nismo najavili za večeras, kao nema nekih stalnih naših. Molim. Ništa nismo nešto pogrešno radili u najavi, tako? Šta smo radili? Jasno. Imamo ponedeljak i četvrtak, to su da, termini. Da, mi smo pričali o petku kao mogućnosti kada krene Evroliga, da bismo mogli da pokrijemo Zvezdu i Partizan kada završe. Pa to je tek završe. Sutra, možda ćemo imati podcast. Da, u četvrtak ćemo definitivno imati 21.
Pitanje za profesora, da li utiče na razvoj mladih što im je cilj da što pre odu u NBA kao Jović ili Pokuševski, ne da odigraju par sezona u Euroligi i da se razviju kao igrači poput Bogdana ili Dončića? Cilj, smo pominjali Jović. Cilj treba bude podržan sa radom. Znači, ako neko ima taj cilj, to nije loš cilj. Ne vidim ništa loše u tome. Samo svako treba da zna da, da bi se došlo do kraja trke, mora da imaju neka prolazna vremena. Trening. Ja mislim da oni shvataju to suviše olako. Njima deluje NBA kao dostižnije. Činjenica je da NBA je mnogo otvorio vrata evropskim igračima i činjenica je što vidimo da ima puno igrača koji dolaze iz NBA Evropi koji ni blizu nisu dominantni. Tako da mislim NBA, šta, za šta je NBA? Kao najviši nivo košarke i kao najveći ugovori. Zato igrači treba znaju. Ali mlad igrač mora da bude fokusiran na svoj razvoj. A cilj dolazi sa tim. Ako si dovoljno dobar, ideš na viši nivo igrice. Vrlo prosto. Trebalo bi da bude, ali nije tako da zvuči. Meni tebe pitaju za ovu Euroliga fantasy, to moramo da imamo. Vanja, moraš da otvoriš Euroliga fantasy. Nema ko, nema ko. Tu, pa nema kažu. Ko. Pišu danas ceo dan. Da. Otvorit ćemo za dve nedelje. Ove nedelje ćemo da otvorimo. Šta smo sve planirali ove dve nedelje? Znaš ti da, da. Šta mi se treba da uradimo ove dve nedelje? Da, da. Imaćemo fantazije, a jako ne znam i dalje o čemu se radi, ali ćemo sigurno da igramo. Neko me je nazvao bumerom, ja znaš? Šta je to? Ne znam, ali mi je potpuno smešno i prijavi. A, Vanja, šta je bumer? Da šta da radi? Da sam star? Da, ništa više. Dobro. Možda misle pozitivno kao iskusan. Da, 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 ba, sigurno pozitivno, da. Lepo zvuči, lepo zvuči. Siva kosa, brada i to. Bumer. Ne, ali Kuzma je dovoljno... Znaš kada će ti budeš bumer, Luka? Pazi, dovoljno star da ne znaš šta je bumer. To je u stvari poenta cele priče. Pitanje je da li ga interesuje. Tako je. Uopšte. Prođe moj sin i kaže nešto bumer, ja se pravim da ne čujem. Ja tebi, jel tako? Ja tebi. Hoćemo drugi free bet ispucati. Hajde ispucati. U kom klubu je Gianmarco Pozzecco bio backup našem večerašnjem gostu? Ko prvi odgovori, dobije free bet. Teško. Si siguran? Šta fara? To mi meni je super, ja znam zašto znam ga iz perioda kad je bio tamo. Odgovori, odgovori, šalje. Da, šalje odgovor. Da. To je bio u tom klubu i otac od Galinarija. Tako. Eto. Opravljiko oko godinama. I Sugar Richardson, NBA All-Star igrač. Sad interesantno. Profesor dosta često radi poređenje sa, pravi poređenje sa autobrendovima i vozilima. Interesuje me koji mu je omiljeni automobil ili autobrend, a da nije Gol dvojka koji mu ostao u lepom sećanju. Ne uništio Gol dvojka, ali još nešto... Još ne. Nažalost ili na sreću, preferiram više Piaggio nego automobile, ali neka mera kvaliteta i cene Audi. Neki poseban... Ne, nisam lud. Znaš čega sećam? Profesor? Auto služi nama, a ne mi njemu, tako da... Sad ću da izvučem nešto iz malog mozga. Izviniš, te kažeš da nije, da ne zna ljudi, jel? Šta, bumer? Livorno, tako? Baker Livorno. Baker Livorno, evo, pun pogodak, odnosno puno ime Dragan Savić. Dakle, to Dragan Dragane, sve zna, čovječ. Skariolo pomoći trener. Stvarno? Tada? Ozbiljno. Da, Lombardi, neki italijanski stari. Da, ne, isti bio to. Jeste? Da, ne menja on to. Da. Zalizan, Patraili, super je bio. E, a ko je bio prvi trener? Da, Lombardi, neki legendarni italijanski trener. Tada. Znaš šta sam izvukao iz malog mozga dok sad pričamo i kad si me podsjetio na tu, te godine kad smo igrali i uopšte to što je Livorno. Je se tebi desio neki nenormalan peh da su ti polomili nos i da su ga repolomili na sledećoj utakmici, na primjer, ili jeste, tako nešto. Jeste, pa u Livornu, tad kad sam otišao da igram tamo, došao sam u polusezoni, u decembru mesecu, i prva utakmica, 20 i nešto poena, Benetton Treviso, 7 trojki, pobedili u Treviso protiv Del Negra i Kukoča, i sledeću utakmicu posle toga na rođendan Del Angelo, bivši reprezentativac, italijanski posjet, ja sam nešto kao postavio za faul u napadu i dobijem lakat u nos, polovim nos, i onda sledeće nedelje igram naravno s maskom, nema dileme, i opet dobijem udarac u nos, isto tako. I posle toga, narednih 10 godina nisam, sledeći put sam dobio udarac u nos 2003. Naravno, da, to je moralo bude u nedelji dana. Marfi radi. Bilo operacija. Ja sam imao tri operacije, posljednji put sam rekao ovom
To ti je rekao, skidaj sve, zašto sam imao veliki nos. Tebi nije lako lep nos inače. Nije, nije. Bio je mnogo lepše. Znaš da su mi devojke, devojke posle, ja bio, kao sad je to super, i oni kažu, ne, mnogo ti je bio bolje onako, muški profil. Treći put nisam operisio, sam se već oženio, tako da sad postoji krivina, tako da. A kad sam bio klinac, kažem ti, ovoliki nos, znači još sav ispolomljen, i kada je šetam sa devojkom nekom, ja sve vreme gledam u nju, nebitno da li je bandera, da li je bilo, znači samo da mi profil ne vodi. I posle kažu, bilo je ovaj bolje od tako. Ali dobro. Vanja... E, još nešto iz prošlosti. Čekaj, izvini, samo da se zahvalim pištolj poziciji, hvala na, na donaciji. Ne znam šta sam hteo, Vanja. Tebe pitaju da analiziraš FMP u kvalifikacijama za FIBA Ligu šampiona. Je, drago mi su povedali, nažalost nisam mogao da idem zbog ovih obaveza svih, ali sutra ću da pogledam, igraju protiv Opave. Da. Tu mi je pored u Pionira igraju, pa ću sigurno da skočim da pogledam utakmicu. Ja sam samo vidio da su preokrenuli, da je bilo 36, da su preokrenuli 46, i da su svi ti neki momci nešto dobro odigrali. Jest. I zasluženo očigledno, pa baš ću da pogledam sutra. A inače, ovaj, ja mislim da je tvoja najbolja partija, ono što smo zajedno igrali u OKB-u, bilo 44 poena Partizanu, se dobro sećam. Mislim da 44 je jedna od najboljih utakmica što sam odigrao u karijeri. Jeste. Ej, to je bilo nestvarno. Sa dve promašene lopte. Sa dve. 44 poena. Znači Partizan u onom periodu. I to Partizan, da, sad pričamo ono, mnogo smo stari, ali igrači koji su, to je bilo, držali su me Čubrilo kao alternativa, ono visoki, Sreta, Brkić i Mića. Da, to je čudo bilo. To je bio još Stragi Lončar. No, dobro je, strašno. Oni su bili, to smo mi Šumadinci bili ponosni, i naš moj trener Mikica Tomović, zato što na toj utakmici izgubili smo na produžetak OKK Beograd, prvo kolo prvenstva. Stragarac je Stevanović dao 28, Lonča 42 i ja 42. Znači mi smo od, jed... Mikica je uživo, od jednog je trenera smo dali koliko poena. Dve trećine poena. Jest. Da, bilo je to... Ne, neverovatno je bilo, da. Jest. To je sa dve promašene lopte, 40 nešto poena, to ono što kaže. To je 93, 94. Da... Mislim da je tako. Na treningu to ne možeš da uraditi. Ne ali... možeš, ne možeš. A sećam se da sam tog leta stvarno, uvek sam mnogo trenirao, tog leta sam trenirao, neverovatno. Pa zato sam spomenuo ono za, za promašaj, jer mi smo trenirali iza, iza onog, iza zastora onog pomoćnom terenu. I stvarno, koliko god se trudiš da negde ispratiš u tom nekom seriji, a znam da su ti bile serije 10-10-10, penal, dvojka, trojka, sve isto. Sve isto izgledalo, zaista. Svaki izbačaj je bio isti, samo sa veće udaljenosti. Kad sam jedne godine u Zvezdi igrao, to je bila 91. druga, kad je Dule Vojšić bio trener, i onda povremeno je Boban Janković bio neko s kim sam mogao da, koji me parirao onako, jer je Neša Ilić je vrhunski šuter, ali nije bio u kontinuitetu, jer je on jednu seriju će da šutne da te ubije, onda posle toga Boban je dolazi, Boban je imao, i onda smo mi sredom i petkom imali neke fakultativne treninge, i onda je bilo ono, 330 serija po 10 ubačenih trojki, tu je bilo šutneš 11, 10 trojki kao... I gubiš, gubiš. Gubiš, nisi sigurno da si pobedio, zva, zaista. Mnogo si trenirali, posle sa Saletom Obradovićem isto i one tu. On je volao trenera, da. On je volao trenera, mi smo onako dobro radili te godine u Zvezdi, negde je on tu negde trasirao svoj put igrački, jer je, jer je radio mnogo više nego ikada te godine. Ja, smo se zrušili. Ti si u toj sezoni, mi smo iza zavjese, vi trenirate posle nas, i sećam se Zoki Jovanović ulazi sav razbarušena kosa, tek ustao, stiže na treningu pucanj, a na tribini Sale Obradović stavio prsluk sa tegovima i trči u stepenice. A ovaj ga gleda i kaže, ubiću ga majke. Jer onda će trenerov pada na pamet da se i rade. Povući će nogu i on. Imaš pozdrave iz Kragujevca. Hvala. Da li pričam ovde Nikola Lončar da je tamo onako klupska košaka u ozbiljnom problemu što se tiče trenera. Da li imaš neki odnos? Da li znaš šta se dogodilo? Pa, mislim, informisan sam. Na nemaš odnos sa Kragujevcem, pošto ga izgubio i Lončar, tako nam je rekao. Da nije baš ja nešto... nisam, mislim, naravno volim svoj grad i odatle sam i tu nema dileme i žao mi je što ako idemo samo po geografski, taj grad mora bude jedan od centara košarke u Srbiji. Da, to mora M je u centru, M... Pa to što je u centru manje više, ne, nego nema ni jedan razlog da ne bude, pogotovo što je bitno. Bitno je još da je univerzitetski ja grad i da tako znači ima i nekih drugih razloga koji mogli privuku decu. Pa očigledno da ljudi koji to vode ne rade kako treba, čim se... A nisi stvarno ništa radi u Kragujevcu? Pa nisam. Imaš kamp svoj? Pa da, imamo neki, imam kamp sa prijateljima koji držim preko leta onako za decu, to je onako neki mali doprinos ono da se nešto vrati tom gradu, mada ja sam otišao iz Kragujevca kad sam imao 15-16 godina i završio sam jednu polusezonu na kraju karijere. Naravno, žao ti uvek nešto očekuješ malo da to se desi drugačije, bilo bi mi drago, ali već koliko
20 godina, vidiš da je to, da se ne dovode pravi ljudi, da se ne vuku pravi potezi, čak i u situacijama kad je bilo i volje i političke, oni su bili dobri onda kad je Muta bio trener, yes, tamo kad je bio na Eurokup, ali to je bio instant pire, jel tako, i onda je to prošlo vreme i jer ne vidim razlog da ne postoji tu neki kontinuitet u gradovima koji imaju i univerzitet i školu, ne moraju svi da budu vrhunski igrači, ali nekakav se je donji, realnost, nivo, donji, da, nivo onoga što bi trebalo da bude. Tako. Da. Nažalost ima mnogo primjera tako. Mnogo primjera, tako je. Da. Mislim, lakše je upropastiti Sreća nego napraviti. Sreća se ti priča o košarkaškim neradnicima i o nekošarkaškim radnicima. Sreća se, da, stalo. Da. Pitanje je, koga profesor vidi kao drugog pleja pored Micića za eventualno svetsko prvenstvo? Teodosić. Ne kao drugog pleja, nego zajedno. Da. Pitaju da prokomentarišemo Partizan protiv Lokomotive Kubanj. Kuzme, si ispratio? Ispratio sam samo rezultat, nisam mogao da gledam. Kažem, ja cijel dan sam bio zauzet, 22 razlike, ali tako pobedio Partizan. Ja isto nisam gledao, spio sam na fakultetu za 6 uveče. Ja isto sam cijel dan bio potpuno, želeo sam da gledam, ali nije bilo mogućnosti. Da, super, ali te pripremne utakmice, mislim da kažem, ajde, ovo je super kup VTB, ali ne mogu znači ništa. Ima neki test, ima sad neki test. Zvezda odigrala sa Lokomotivom Kubanj, Partizan odigrao sa Lokomotivom, pobedili su jedni i drugi, Partizan lakše, što je uvek lepo kad se pobedi, ali kažem, nije to merilo, mada ulazimo u nedelju dana do ABA lige. To će vrlo slično izgledati i sada. Mislim da Avramović još nije u trenažnom procesu. Mislim da Egzum nije, ali igrao Egzum. Jel neko zna? Nije igrao Egzum. Nije igrao Smajlegić, to su ozbiljni udarci za Partizan. Tako da ovo sad što izvuče opet će morati da se nadograđuje kada se oni vrate. I to jeste problem s početka sezone. Videli smo Zvezdin početak prošle sezone sa 3 povređena igrača. Koliko je trebalo da se vrate i Davidovac i Dobrić. Paklene raspored. Ja sam gledao skoro raspored tu sa prijateljem Partizan. Mislim da ima, utakmica u oktobru, ima da ima u januaru i martu po 11 utakmica. Ne, nije realno. Dobra stvar, ja mislim da Avramović trenira konstantno, zato što je ruka u pitanju. Ja Avramović je i u reprezentaciji kad mu se to desilo, mislim on je sve vreme od onog prozora junsko kad mu se to desilo, trenirao sve vreme, tako, radio, išao na terapiju, ali to je malo ta skafoidna kost, je nezgodno to doktori bolje znaju. Jednostavno sve što se radi, radi se sa tim delom, sve manipulacije te fine, koga se štiti, da ćeš pereš zube ili bilo šta. Mora. Tako da to ima slučajeva gde su ljudi, nadam se da će se Aleksa brzo oporaviti, on je profesionalac, pravi dobar momak na mestu skroz i dobar igrač naravno. I nadam se da će se oporaviti, želimo da to ide što brže, ali bilo i slučajeve gde su posle određenog vremena opet ugrađivali neke pločice, radili da bi se sastavilo to što ne može sastaviti. Kao otprilike vilična kost kad pukne ženi od 80 godina, pa onda ne može se sastaviti tako lako. Beše leva ili desna ruka? Desna. Da. Ja sam ogledao malo, s tim da sve delo je super, ali moramo da znamo da ovo Lokomotiva Kubanj nije ona stara Lokomotiva Kubanj, tu su dva Amerikanca, Amerikanca i sve su ruski igrači. Rusi, tako da, ja sam gledao taj, tako je, pomisliš o neki Final Four. Gledao sam ih proti Zvezde sad u Antali, nije to ništa impresivno, jedna ekipa koja, ne mogu da ti čak kažem ni koji bi sad rang, mogu da ih rangiram, ali pripremne su utakmice i oni su probavali nešto i potpuno normalno da se probaju neke stvari, možda bi bilo ubedljivije, možda manje ubedljivo, potpuno nevažno. Ono što kreće 30. septembra počinje prvo kolo, to će biti ono merodavno da vidimo gde su jedni, drugi, gde su svi klubovi koji ćemo pratiti ove sezone. Mnogo gostiju nam je bilo ove sezone, na primjer Čanak, koje želimo da pratimo u tom Lijet Kabelisu, pa je Peno potpisao. Tako da će biti vrlo interesantno da pratimo sve te ljude koje smo ugostili ovde, jer stvarno vredi da malo pričamo o njima. Nema toliko informacija, mi želimo da ih... S tim da to što se tiče tih priprema, pogotovo zbog evropskog prvenstva, veliki broj trenera će ući kroz treninge iz pripremnog perioda u sezoni. Da, jer jednostavno moraju da moraju naprave ono što je propušteno kad igrači nisu bili tu. Tako je. Moramo da kontaktiramo Čanka zato što ga prenosim u nedelju. Počinje ova liga. Dobro. A ne znam kako se zove klub. Žvajgđes. Tako se zove. I zove se Pjeno. Pa Pjeno ispred. Samo ako možda ponoviš. Sa jedne strane Pjeno, ovaj tim je Pjeno i bit će Pjeno. Pjeno i Pjeno. Pjeno protiv Pjena. Da. Pitaju da li dobar trener mora da bude i dobar igrač? Ne mora. Ne mora, ali je lakše ako je bio. Koji igrače možemo očekivati u predstojećem prozoru? Da li se nešto zna iz priča iz onog prethodnog prozora? Pa, neki u principu, dogovore? Ne zna se.
oni što su igrali do sada u prethodnim prozorima, ali kažem, pitanje šta će biti sa igračima Zvezde i Partizana, tako da Partizan, postoje neki Partizan spiskovi, napisao, da, koliko da bi, ja znam, da ranije postojali su spiskovi, postoje stvari, naravno, Savez to radi, stručni štab reprezentacije, Pešić i Tarlać su u kontaktu dnevno sa igračima, s klubovima, koliko ja znam, ali je sve to otvoren znak pitanja, jer i da imate sve spiskove napravljene, neko se povredi, neko se uvredi, neko šta se već da desi, onda mislim do tog finalnog poziva na nedelju dana pred, vrlo teško. Šta mislite o Barši Koprivici? Šta misli profesor Barši Koprivici? Mi izuzetno, ali dobro mišljenje o njemu. Pogotovo što mislim da nije potrošen. U tim kategorijama momak na mestu potpuno, jer je to, da krenemo od toga kao što smo ovde krenuli, znači coachable 100%, vredan, dobro trenira, dobro radi, ima kvalitete za top igrača na toj poziciji. Evo jedno pitanje koje ide upravo sa ovim što pričaš. Da li misliš da ima tvrdu ruku malo? Šta misliš o njegovom šutu? Tvrda ruka nije opis poslovni njegovog radnog mesta. Tvrda ruka se omekša sa brojem ponavljanja. Pogotovo sa tih pozicija sa kojih on to nikad nije ni radio. Pozicija koje on šutira i naravno sa konceptom igre. Imali smo mi igrača, imali smo Pekovića koji ima fantastičnu ruku pa nije šutirao. Da. Koji šutirao 90% penale pa nije šutirao dalje od pola metra. Od drugog skakačkog mesta. Znači Koprivica za modernu košarku ima sve fizičke atribute, izuzetno skočan, brz skok, drugi skok, brz, može lagano da preuzima sve što treba i na perimetru, može brzo da se vraća, ima taj tap-in fantastičan, dobar osjećaj za rampu, nema gotovo ništa osim tog nekog taktičkog iskustva koje mu treba, da, što, mu je, igrao, što mu je limit. Jel on igra neku drugu košarku, kažem, to je opet sa druge strane prostor, sam rekao, ima veliki prostor za napredak. I napredovo je dosta, može još bolje, još treba da radi na neki malo specifičnim stvarima, da bude ubica sa low posta, jer ima sve kvalitete da to radi, da ima neku specifiku koju će svi da znaju da radi, a zbog njegove kvalitete ne možemo odbraniti. Desni polu horog, Mario Primorac ili Mirko Milićević. Znači, neki takav, mislim, neki šut, bilo, kaže sad, ali su meni na pamet, recimo polu horog, desni, iz naskoka na dve noge, koji njega sa njegovom skočnošću i sa brzinom skoka i visinom, retko ko može da brani, samo treba ponavlja veliki broj puta to. Ove druge kvalitete, super, mislim, ne bi ga Željko uzeo Partizan. Da igra u Partizanu, da nije te stvari, moj iskustvo u radu s reprezentacijom, super pozitivno, je dečko na kojem nema nikakve zamerke, ja kažem, ima performanse da bude top igrač. Kako će se razviti, kojim će putem ići, to su okolnosti, opet, trening sigurno ima dobar, minuti bitni, da se razvije kako treba, specifična pozicija, kasnije sazrevaju, sve to stoji, ali na mesto skroz i apsolutno mislim da on treba bude jedan od igrača koji će u narednih 10 godina, ako se bude kako treba, nositi reprezentaciju na toj poziciji. Jedno opšte pitanje, mislim opšte. Koja odbrana je najbolja protiv tima koji šutira trojke? Odbrana da ne daju trojke. Koja je odbrana najbolja? Znate, to su se, evo gledamo tamo Toronto Raptorse, pa kad izlaze taj close out na šutere, oni izlaze taj fly by takozvani, samo bitno da šuter ne bude catch and shot, nego da spusti loptu dribling. Najbolja je najagresivnija odbrana koja ne dozvoljava da primi igrač loptu. Imate vrhunske šutere koji svi gledaju onaj završni čin, ali pogledajte Klea Thompsona koji je recimo vjerojatno najbolji šuter, ako gledamo samo šuterske sposobnosti, čiji dobar šut omogućava nevjerojatno kretanje bez lopte. Znači ako se to spreči, a to je jako teško sprečiti, ja to pričam stalno klinikama, da igrač ne mora da bude talentovan da bi se dobro kretao bez lopte. Mora bude talentovan da koška da ostane sam, da ima meku ruku, to stoji, da vidi teren, da, ali kretnje bez lopte ne, jer bila je jedna utakmica, čak imam u telefonu neki videoklip što sam to isekao pre 6-7 godina, da je Klay Thompson dao, čini mi se, 44 poena sa 7 driblinga, ili tako nešto. Znači nije to sad da je on šuter, je naravno, ali šta to znači? Da je priprema za taj šut bila takva da je on u momentu kada je primio loptu ili je šutne ili finta šuta i jedan dribbling šut. Znači agresivna odbrana je nešto što tera igrača iz zone komfora, šutera. Agresivna odbrana je nešto što tera igrače van pozicije odakle on voli da šutira, jer svi znaju odakle ko voli da šutira i tu je čovek na čoveka, agresivan je najbolja odbrana protiv dobri šutera. Pozdrav sa parkinga pored hale Čajr, što je gotovo značilo. Dobro. Da se zna šta je, ja? Zna se, pa dobro, da, prijatelji neki koji smo se videli tamo posle dugo godine. Pitio za neku anegdotu o Slogi iz Kraljeva. Da li ima reči? Pa ima anegdota za Kraljevo kao grad, jer
je tamo samo onako jedan neke lepe trenutke u karijeri doživio kad sam bio klinac, kad sam još igrao u Kragujevcu. Pa je bilo juniorsko prvenstvo Srbije. Si dao 88 poena. Gde sam dao na 4 utakmice 168 poena bez trojke. I moja ekipa, Kolonija iz Kragujevca, igrala finale sa Slogom iz Kraljeva, Zvezda i Partizan su igrali za 3. i 4. mesto. Bili su dve grupe po 4. Drugi strelac prvenstva je bio Sale Đorđević sa 84. Ja sam dao 168, znači 42 poena i anegdota što sam posle tog prvenstva ušao u reprezentaciju Jugoslavije sa 67. godištem, sa godinom dana starijem išao na taj Albert Schweitzer turnir u Mannheimu. I to je nezvanično prvenstvo sveta, tada FIBA nije organizovala. I to je stvarno bilo čudo. Prvi dan smo, sećam se, pobedili Zvezdu. Zvezda je bilo 6-7, 6-8, znači Neša, Trifa i ovo društvo celo. Partizan, Kopriva, stariji tata, Slaviša Koprivica, Sale Đorđević, Vlada Dragutinović, Sava Stefanović, tada talent, veliki igrači. Sloga je pobedila u grupi Partizan, mi smo pobedili Zvezdu. I tako, to je onako bilo jedno super. I pobedila Sloga? Pobedila Sloga nas, stavili su nam 1-3-1 sa Divcem na kecu gore, tako da nismo videli koš. A nama je najviši igrač bio 192, igrao dvojku. Ali mislim, igrali smo atomsku košarku kako bi došli drugačije do toga i to pamtim tako po tim nekim lepim stvarima, anegdote u smislu da ne znam, sećam se 98-94, sad pobeđujemo Zvezdu, neki igrač naš Nikola daje koš za pobedu i sad mislim nešto skačemo i naš trener, taj Mikica već pomenuti, koji inače i moj kum, jer je krstio mog sina, jer to je bio jedan način zahvalnosti za sve što je pomogao meni u karijeri i što i dan danas mi pomaže. Je počeo da se juri po terenu, što se radujete, pa valjda je normalno pobedite Zvezdu. Mislim, što naravno, to je bila mesna zajednica u Kragovicu klub, oni su svi imali 4 garniture Speedo dresova, mi smo sušili smo na ogradi one zelene Adidas sa lepljenim peglom, oni lepljeni brojevi, ali fenomenalna košarka, lepo vreme i onda posle toga je bilo, desetak dana posle toga je bilo juniorsko prvenstvo Jugoslavije. A puno igrača, Dino Rađe je skoro nešto o tome pričao, pa je rekao, ko to nije igrao, ko da nije igrao košarku, atomska košarka. I onda tamo, mislim, kad sam došao nešto, ljudi se tako prepoznali. Pa je bila neka priča da idem u Kraljevo, ja sam odlučio da odem na drugo mesto i tako, ali bila je uvek košarkaški grad tada pogotovo i lepa me sećanja vežu u tom smislu. Je to bilo prvenstvo zaista gde budućnost sa Lukom Pavićevićem, Paspaljem, Partizan sa svim ovim pomenutim igračima, Jugoplastika, Kukoč, Rađa, Alanović, Videka, moj dobar prijatelj. Nije loše godište bilo to vaše. Bosna, Nenad Marković, Avdić, Dobraš, Čev Dolifegović, Klinac 69. Oka ušao negde tu. Znači to je bilo otprilike se napravio dve reprezentacije seniorske dobro postoje. Da. Moramo da napravimo neku selekciju pitanja zašto ih je mnogo. Da, hoćemo izbeći neke konkretno pojačanja Zvezde i slično. Ali ajde ovo da probam. Bavim se odbojkom i zanima me da profesor sa stručne strane kaže kako izgleda najbolji oporavak posle treninga. Najbolji oporavak, naučno dokazano, je san i pravilna ishrana. Sve ove stvari koje se koriste u oporavku od nekih savremenih, nisu više ni savremene, hipohiperbarična komora, kompresivne čarape, ledene kade, krioterapija, dobre su, ali ne mogu da zamene san i dobru ishranu. Prema tome, pogledajte NBA igrače, svi, jer u kontaktima sam s nekim ljudima našim koji rade recimo na Floridi, tamo na univerzitetu gde dolaze košarkaši Miami i Orlando da se oporavljaju, sve to se radi, ali naučne istraživanja pokazuju da su sve to Z faktori oporavku, znači san, naravno san u pravo vreme, ne ono idemo na splav do 4 pa spavamo od 4 8 sati do 12, ne to, san u vreme kada treba i adekvatna ishrana su najbolje sredstva oporavka. Sve ovo ostalo može, ne mora, poželjno ako ima, nije loše ako nema, ali san ne zamenjiva. Mišljenje o MZT-u, šta se od njih očekuje u ABA ligi? Nisam mnogo upućen, čuo sam da su neke turbulencije bile velike u klubu. Jesu. Ne verujem da će imati neku bitnu ulogu, jer napokon su na mapi i ponovo su u... Treba da bude, ta ABA liga treba, je, da bude, treba bude Jadranska liga, mislim, Makedonija je neki deo Jugoslavije, ja i dalje mislim da to treba da bude to, a ne da bude Makabi i neki... Da, ne. Potpuno. Nimburg, šta smo još imali? Nimburg, ko su ti klubi? Šopron. Koji... Da, stvarno, neki. Bio je Nimburg, ne bre Nimburg. Nije Šolnok. Ko? Šolnok. Šolnok, da. Da, Šolnok. Šolnok. Da.
i Nimburg. Nimburg, češki. Makabi. Da. Makabi, Makabi i Levski. Da. Levski, da. Ko je po njemu najbolji kragujevački trener? Mikica Tomović. Bez konkurencije, jer svi igrači koji su izašli, znači od ranije Bogoljuba Đurića koji se rehabilitovao kod njega, pa onda posle stariji su bio Ristanović koji igra u Partizanu, playmaker, pa posle Zoran Stevanović, pa Nikola Rončar, pa ja, pa Katić, pa Đira Šimović koji je bio prvi strelac dole u Leskovcu, pa u FNP-u igrač, to su igrači koji su njegovi. Ja ne znam da je neki igrač ozbiljniji iz Kragujevca izašao, da nije bio kod Mikicu zadnjih 20 godina. 20, 30, 40. 20 je malo. 20 je malo, već smo završali. 40. Pitanje za profesora, šta misli o Mićku Milićeviću, a za Kuzmu i Luku, kada ćete ga pozvati u gosti? Mićka, pozvat ćemo ga. Atipičan, svakakve anegdote oko njega. Srećete u onom... Negde balonu. Sam ga vidio, da ponekad ga sretni, jedno po sam ga sreo kod nekog majstora da popravimo kola u njegovoj ulici, da gde on živi. Pa tipičan igrač koji je onako bio neki neko ko nije mogo se čuva kad uđe u svoj dan. Upravo malo pre sam pomenuo tu priču, taj neki horog od ljudi koji su igrali basket negde i koji dan danas vjerojatno igraju na Adi negde basket ili na nekom želom terenu u Čačku. Na želom, da. Jel tako? To su ljudi neki koji su imali taj šut i koji niko nije mogo da brani. On je bio jedan od tih koji je mogo svakoj ekipi od vrhunskih pa nadalje da 30 poena jer imao to i svi su znali da je to niko nije mogo da brani. Da prepričamo, to je poluhorog, to jest to je horog sa nivoa ispružene ruke. Ali koji se šutirao i sa penala. I koji se šutirao, dakle, god, bez skoka. Jasne. Ali taj je pokret, ne ide horog iznad glave. I dijagonali što da. Danas igrači, svi centri se otvaraju, znači i rame, unutrašnje rame u sredini grudne kosti igrača, znači zaštita potpuno da, ramenom da za čovjekom od da ne može da reaguje, koliko je bio Mićko 2.10, da. Znači to ne može ni čovjek od 190 da šutne, ne može niko da ga blokira, da. Ako napravi dobru poziciju tela, tako da. To je znao. I bilo je dovoljno. Sasvim. Imamo ovde nekoga ko nabraja 1985. Koja je bila ekipa? Zorkić, Mutapčić, Radović, Nego, Nakić, Sunara, Boban Petrović. A onda druga polovina imena, Nenad Trunić, Emilio Kovačić, Zoran Kalpić, Toni Kukuš, Slaviša Koprivica, Nebojša Neša Ilić, Nebojša Razić, Radim Lutinović. Ovo prvo je seniorska reprezentacija, to drugo je kadetska sa Pešićem, Ruse, Bugarska, prvaci Evrope. Dževad Alihođić, Nenad Videka i Radenko Dobre. Dobraš. Dobraš, ovde Foreša. Da. Da. Dobro. Može neki savjet mladim trenerima, na što da obrate pažnju? Na svoje lično usavršavanje do besvesti. I kao što igrači treba da rade, da oni sami naprave se pogledaju, gledali da kaže ne znam to, učim to. Loši sam u fizičkoj pripremi, radim to. Loši sam u scoutingu, ajde da narednih 6 meseci radim scouting. Znači konstantno učenje, bez prepisivanja onoga što rade najbolji treneri, ali pokušaj da se razume ono što rade najbolji treneri. Znači gledamo, čitamo, radimo, za ta akcija dobra da igra je Fener, zašto? Zato što hoće da neki tamo nanali šutne loptu. Znači, stalno usavršavanje i u današnje vreme, što sam malo pripomenuo, široko usavršavanje. Znači, ne samo košarka, nego i te granične oblasti sporta, psihologija, fizička priprema, komunikacija sa ljudima. Znači, sve su to stvari koje jedan trener mora da radi danas, jer bez toga ne možete. Profesor, da li možete da date mišljenje o tome kako da branimo ekipe sa brzim bekovima na prenosu? Pritiskati ih, napadati ih i praviti igrače koji su brži od njih. Zatvarati prvi pas, biti agresivni i to je to. Mislim, nema, svaka agresivna odbrana je nešto što napada napad. I onda naravno samim tim tupite oštricu napada. I u mlađim kategorijama banalni savjeti od toga da gurate igrače u slabiju ruku. Da imate, zamislite da imate u kadetskoj reprezentaciji, mi smo tamo probali pa nismo uspevali stalno, da imate u jednoj ekipi kadetskoj trojicu igrača koji su spremni da guraju protivnika u slabiju ruku, vi ste, ne trebam bolja defazivna taktika i da se agresivni na lopti, na prvom, da se agresivni na lopti na prvom pasu, da imate to i da imate dobre prve dve rotacije, ono, help to helper i još jedna, ćao, završena priča. Mislim, lako reći, ali to je to, nije tako jednostavno u praksi. I pokazalo se. Problem je što treneri kad se odluče za nešto, oni očekuju instant rezultate. Morate insistirati duže vremena nečemu da bi to dalo rezultate.
Pitanje za sve u studiju, šta misle o Tristanu Vukčeviću i njegovim dometima ove sezone? Dečko za sada oduševljava na pripremama, mnogo više kako pokazano. Odigrao, kako je odigrao danas? Za. Nisam video. Da imao je utakmicu prvu u Čačku, 24 poena dao, to jeste, sam vidio. Da, to me je obradovalo zato što je mu potreba minutaža. On je ipak došao u pola sezone gde nema eksperimenta. Ne možeš baš sada da mu daš neku veliku minutažu, ali evo, kako je Željko najavio, tako se i dešava. On je dobio sada prostor i vidjet ćemo na prvim tim utakmicama kako se snalazi, zato što je ovo jedna priča, a za šest dana počinje ipak nešto što se posle računa. Pa da imamo kako trpi utakmicu koja se računa. Dobro prolazno vreme. Ako već u tom trenutku kad je dobio šansu, koristi šansu, tako to je znak da će možda iskoristiti tako u nekim utakmicama i kad bude dobio tako priliku na kašičicu. Tako je. Tako da mislim za mladog igrača to je to, ako mladi igrač dobije šansu pa iskoristi, svaki trener jedva čeka to da bi mu dao priliku dalje. Tako pogotovo treneri iskusni i vrhunski kao što je Željko, mislim to nema šta da se diskutuje. Odmah javljaju ovde da je Tristan dao Lokomotivi 17 par. Odlično, lepo. E sad gledaj, znači ovo što je pričao Truna, iz kojih pozicija, iz njegovih pozicija to je divno, je li tako? Ako je iz ono primio loptu pa morao da šutne, hoću da kažem, vrlo je bitno da on sada dobije informacije i da uradi to što se od njega traži i da bude to način kako on igra. Jer često smo pričali ovde da igračka treba se uvede u igru. Pa uvedeš se najjednostavnijim onim što najbolje znaš i što najviše si ponovio na treningu. To kad uđeš ti, tebi je mnogo drugačije. Tako, meni je drago što je on dao te poene, kažem, nije to... 607 šut iz igre. Odlično. Neće to se ponavlja stalno, naravno, nikad tako, ali bitna selekcija. Niko neće mi nešto kaže, ako šutne 6-0, 6-0, ali ja to pominjem stalno. Davni godine kad sam došao ovde, studiram i trenirao s Partizanom i Dražen Petrović je tad bio dominantan. Zagrevanje Dražena Petrovića je bilo prodor bez driblinga, prodor s jednim driblingom, šut bez driblinga, catch and shot, šut s jednim driblingom i onda ideš na trojku. I to traje po 4-5 minuta svaka. Znači, kao i to, igrač ulazi u utakmicu, danas igrač ulazi u utakmicu sa lošom selekcijom šuteva. Ulaze sa step backovima, ulaze sa šutima, sa triplom, šutni slobodna bacanja. Da. Bonus je, pa ajde da vidimo. Evo gledali smo danas na Europskom prvenstvu, toliko je bilo situacija, opet kažem, bez namere da pametujem, toliko je bilo situacija, ne mogu da se sjetim sada koje utakmice, da li baš Litvanija, Španija. Rešava se utakmica, Španija u bonusu, 8 napada za redom što je u trojku. Od toga 4 trojke step back. Pa nemojte, okej, šutni trojku, ali nek bude drive and kick. Nek bude prodor, pa iz tog trobora možda će šansa da napravi neko penal, pa vi ste Litvanci svi dobri šuteri, šutnite 2 penala. To je mnogo, mnogo bitno da se nauče igrači. Jer to je ta selekcija šuta koja je drastično povećava procenat. Drastično i tvoj učinak, naravno, tvoj učinak i uvođenje u utakmicu i trenera koji te doživljava tako, pogotovo za mladog igrača. Tako, mladog igrač izabere rešenja, Željko je milion puta za svojim najboljim igračima uvijek aplaudira kada je šut iz dobre selekcije. Znači, to je jasno, svi normalni treneri to tako rade. Ne želim mu sreću, ima potencijal, da, ima sve. Sve ima, tako da li će telo moći da isprati, koja pozicija, jasno šta, da će u odbrani da zasluži minute napred, a onda napad, pomozi Bože, ili tako. Da, nekom, čini mi se da mu odgovara ta situacija da nije bilo toliko pompe oko njega kao recimo oko Balše, oko Smajlagića i oko ostalih. On je došao neko mirno i nekako nije ni mnogo igrao, pa su ljudi na njega zaboravili, verovatno sada ima i nekog i našao. On je došao ipak u pola sezone. Pa i odmah je negde bila ograda da ne može da se tu sad ne znam šta. Najmlađi je koliko, 3 godine mlađi? Tako, da. 2003. I drugo, sad je ovo ulazak u jednu novu sezonu gde on ima sav prostor da se nametne. Koliko i da li će ova minutaža, koju je verovatno za 17 poena sigurno igrao par minuta, nego igrao malo više, da li će to moći da nastavi, da li će to... Ja sam ubeđen samo u jednu stvar, da Željko neće to da potroši. Dakle, nije dobro ni da uleti u celu ovu priču naglo, bez obzira na ove poene sada. Dakle, to mora da bude jedno uvođenje da on zasluži, da zna zašto je na terenu danas 5, a sutra 10 minuta. Naravno, bit će to i utakmica u Jadranskoj ligi koja će svi misliti da u startu će da igra 30, ako ne zasluži, Željko ga neće pustiti. Neće, tako je, nema šta misliš, nego šta se radi. Mladi igrač mora da prođe sve. Uvek je isto. To stoji uvek. Javljaju ovde da nisu putovali Smajlagić, Evramović, Egzum i Glas. Tako je, pa da, to očekivam. Bez njih. Da. Koliko dnevno sati je posvećeno košarci kod vas i kod profesora? Pa pričamo o nekom vremenu karijere ili... Ne, verovatno sad trenutno. Sve živo. Znači, ja mislim, to mi je posao. Ja sam srećan što eto, mogu posao na fakultetu, naravno.
Eto, danas sam izabran iz dekana fakulteta za sport na... A zato smo te zvali. Zvali, da, ide to, to, ali mislim ima tu obavezu drugih, ali... Vanja, daj tort! Ali, ali, ali kako smo krenuli, bit će burek izgleda ujutro jutarnji. Da, ali, ima burek, ima pekara. Ja sam zaista srećan što i mislim da se to vidi kroz ono što radim, da radim ono što volim. I non stop, ja sam, nisam neki zaluđenik u smislu da nemam drugi deo života neki, ali uvek sam tu negde u glavi, prvo zato što eto i na fakultetu, sam u sportu i kroz FIBU i stalno nešto mora da se pripremi da se radi. Ono, koliko sati dnevno, ne znam, ne merim, ali gledam sve, pratim sve i kad gledam euroligaške utakmice, uvek mi je tu neki tefter da nešto zapišem, vidim neki sideline, autobond ili nešto tako što mi se sviđa, pogledam neke stvari što, što mislim treba puno. Puno i to, i to dugo. Pitu dugo se. Već traje. Ja da. Danas sve već 3 sata. Da. Da. Kod mene 3 sata plus ove dve utakmice 7 sati. Ja, mnogo, mnogo, mnogo ovaj, ovo što kaže Truna i ako to volimo, a volimo očigledno, ovaj, prosto imaš eto, komunikacija s ovim ljudima vezano za košarku, praćenje rezultata najbanalnijih kada nemaš vremena da gledaš. Kad pogledaš nešto, ja kad vidim nešto na TV pa pogledam to, neću gledam neki drugi sport. I u suštini to skupljanje informacija, ja prosto tako funkcionišem, znaš, možeš da stvoriš sliku o tome šta se desilo danas i da ne moraš baš da provedeš svo vreme sveta gledajući ovaj košarku, ali jeste sport koji smo voleli i opet mi je drago što postoji čovek koji je iz istih motiva počeo da trenira. Sigurno nisi počeo iz finansijskih razloga, jer to nije bilo gledajte, moguće. To što pričamo sad, meni najbolja klinika trenerska na svetu bila jedno večer kad smo bili u Rigi, mislim, na tom FSSU i završili smo obaveze tamo, to je ozbiljni program da mi radimo tamo od 9 ujutru do pola 11. predavanja, pa onda idemo zajedno, gledamo sa trenerima utakmice, pa onda analiziramo to sve i u pola 11 uveče Pablo Laso sova pored mene i kaže ne, dajmo malo prošetamo, ne mogu, ne spavi se. I mi odemo, krenemo po Rigi da šetamo pola 11 uveče i ostali smo do 5 ujutru. Pala kiša negde, mi negde ispod neke nastrešnice, ne možemo stignemo do hotela Pljusak i završili smo tako smo u nekom kafiću, pisali po salvetama kako da li bolje da Ljulj izlazi u pick and roll s desna na levo i s leva na desno, kao je najbolji napad na zonu. Mislim, Pablo je jedan izuzetno normalan čovek i naravno veliki trener, zato su ga malo nameštali tamo u Realu da ne nastavi to što radi, ali krenete pričati sad, ajmo, meni to važno, pošto nisam trenirao ekipe takve nikad, i, ali mi znaš da je važno da im desa šta sam, zato što ja nešto pričam svojim studentima, što mislim u svojoj glavi, da li ima smisla da istestirate, čekirate, vidite, radite, i to su stvari koje, eto, da li ne znam zbog čega bi drugo bio do pet ujutru budan i pričao sa takvom energijom i strašću. Jednostavno, živiš to, radiš to i hvala Bogu, pa može i toga da se žive, eto, ništa drugo. Evo ulazimo uskoro kada već govorimo o energiji i da brzo prođe vreme, uskoro ulazimo u četvrti sat podcasta, hoćemo lagano da privodimo kraj, a? Da. Nije valjda da je toliko prošlo. Da, da. Meni je stvarno proletelo, nisam ni gledao na sat, čim nisam ni pogledao, znači dobro. Da ispucamo još par pitanja. Koji je najtalentovaniji igrač sa kojim je radio ili igrao pre 2000. godine? Pre 2000. Da, iz nekog razloga je tako. Toni Kukuč. Da li aktivno bavljanje 3x3 basketom može da pomogne košarkašima? Sve može da pomogne. Ista lopta, isti koš, sve može da pomogne. Boga mi, lopta, šestica. A dobro. Da. Ko zna, taj zna. Preporuka za profesora, pošto pominje sam kao bitan faktor za oporavak, knjiga Zašto spavamo, Matthew Walker. Hvala. Ja sam više preporuka da ide spavati. Je li to ali poruka, da završavamo? Ali, da. Preporuka, jedna i tela isti spavati. Da je naslov zašto treba da spavamo, onda možemo da shvatimo da završavamo, da. Zašto svi žmure i nikom ne smeta dovođenje stranaca u KLS ekipe i sve niže ispod ABA 1? Zar ne vide ljudi iz KSS da je budućnost u tome da se to zabrani? Kako vi ovo vidite? Pričali smo o tome već. Jesi, ljudi, stranci koji dižu kvalitet domaći kao dopunska selekcija, da, domaći vodeći igrači, to je nešto što bi ja volao da se desi. A naravno. Dobro. No, pitanje da, je bilo. Da, pa moram da preskačemo ovde pitanje, tako da... I onda meni šalju, da, zašto Luka nije pročitao moje pitanje? Da. I ja onda do 4 ujutru odgovaram na pitanje. Evo interesantnog nečega, da se prokomentariše suđenje na Evropskom prvenstvu, mi smo pričali pred početkom podcasta kako FIBA radi na tome da se suđenje poboljša. Pa, ono što ja znam, znači, suđenje je bilo loše, bio veliki broj grešaka, bilo je ekipa koje su oštećene, imali smo Litvaniju,
imali smo Belgiju koja protiv Slovenije drastično oštećena. To su činjenice, bilo još nekih utakmica, sada se ne vraćam. Ali ajde da okrenemo to na pozitivne stvari na priču. Sticajem okolnosti, gospodin Davor Inakić, bivši sudija Ex Juge, koji je glavni u FIBA za suđenje, je odgovoran i ne možete veriti koliko se radi sa sudijama tamo. Ja nisam uključen u to, čak jedne godine sam imao neku opciju, on mi je ponudio da vodim računa o fizičkoj pripremi sudije, jer oni imaju, prati se pulsmetar, prate se, pulsmetrom se prave, prati njihova frekvencija, između ostalog i na bazi toga se biraju igrači, koji, sudije koje će sude. Pokrenuli su čak i neku priču psiholoških priprema sudija najboljih, međutim, naravno najbolje sudije su u Euroligi. I kad vama odu najbolji igrači, teško da možete da napravite isto. Postoji veliki problem. Ja se stalno pitam, uz dužno poštovanje te profesije, ko to se odlučuje da bude sudija za tu profesiju, da nekom svako večer skače nad glavom i da viče i tako. Ima ljudi, naravno, da li su to neke drugi motivi, vole da komanduju, da li mali vole da komanduju velikima, da li nisu uspešni sportisti, pa vole da budu deo priče. Bez njih se ne može, naravno. A definitivno je bilo loše suđenje, nema nikakvog opravdanja, jer zašto se to desilo, ne znam. Opet je rešenje, sad iste se kože, ne može da se vrati unazad, ne. Znam provereno da Davor Inakić i naš bivši sudija Ličina, Miće iz Renjanina, koji je njegov prvi asistent, strašno puno vremena provode na radu, na edukaciji, da su rigorozni. Treba vreme, treba generacije kao i za igrače. Možda je to generacija neka sudija koji su netalentovani. Pa ne znate, kao i za igrače mora da postoji, jer to je jako bitan osjećaj uz svo striktno poštovanje pravila. Jako bitan. Tako zna kako oni gledaju na to. Mislim, zamisli kada da ih pitamo kako su oni doživjeli, da li su zadovoljni. Oni bi, oni verovatno, ne da verovatno, sigurno nisu zadovoljni, a zamisli koliko je tu negde uređeno da bi ipak bilo drugačije. Oni gledaju filmove, oni seku posle svake utakmice, neverovatno gore videoklipova, analiziraju, gledaju i mislim i oni su držani na tom FIBA kursu gde ja predajem, stalno imamo i sudije, uvek nam oni drže jedno predavanje upravo zbog toga i radi se na tome, međutim činjenica je da nivo suđenja je bio drastično ispod nivoa prvenstva, ne kažem ispod nivoa igrača, koji god da su igrači, evropsko prvenstvo, suđenje je bilo dobro, nije bilo dobro, odluke nisu bile čak ni po pravilima u nekim situacijama, želim sreću da se poprave, šta drugo možemo kažem. Da. Ajde, poslednje pitanje, pa onda traže da malo pričamo o ženskoj košarci i ovom svetskom prvenstvu i onda treći freebet i da gasimo, ako uzmem. Ajde, tu sam. Sad ću ti da pronađeš verovatno. Sad ću nađe nešto, šta je rekao ovaj. Za gosta pitanje, imali po njemu naznaka pomirenja FIBA i Euroligi? Iskreno se nadam. Vidjet ćemo sad sa Dejanom na čelu Euroligije. Neku anamnezu stanja, znam šta je bilo ranije, pričali su mi ljudi tamo iz FIBA, pošto već 10 godina tamo radim, nisam uključen u te odluke, ali auto interesovao sam se pa sam pitao malo. Nadam se jer zaista košarka trpi. Košarka trpi, reprezentacija bez najboljih igrača nije reprezentacija, kao što nisu ni najbolji klubovi bez tih. Mislim da ima rešenja, ali uvek je money talk, znači novac odlučuje i tu je sad pitanje interesnih grupa, ko šta je kako. Iskreno se nadam i želim da će to se desi, nekih priča postoje da će se krenuti onako, da će krenuti jedni ka drugima i kažem, želim da se to desi jer je potpuno druga priča kad je ovako kako je sada. Između ostalog, zbog tog suđenja i zbog svega, ako je top, mora da bude top u svemu. I u marketingu, da. I u igračima, i u svemu, i tu se ne trpi osrednjost nigde. Inače, kad smo kod sudija, piše jedan naš čitalac, gledalac, priča o utakmici Partizan Lokomotiva. I na ovoj utakmici opet neka diskutabilna nesportska greška u rangu onih sa evropskog prvenstva. To ubija lepotu košarke, ja mislim da pravilo nije toliko loš, samo je pitanje kako se tumači, jer bi pored svega morao intenzitet faula da se uzme u obzir. Sledeća poruka, minut kasnije. I dok ti ja ovo pišem, još jedna glupa nesportska. Tako da, mene, profesore, zamisli, nema te odluke nesportske greške. Koliko je srećniji svet? Jer ne da nema namerne, nego da nema nesportske. Ovo što se kvalifikuje sada kao nesportska. Jer i u naše vreme smo sprečavali da neko pobedi tako što imaš strategiju, pa daj da ga pošle na slobodno bacanje. Bilo je i trenera koji su imali koncepciju daj svi da tučemo, ne sudija sve da stigne svira. Svira. Jel tako? Pa mislim... Ali zamisli, evo, samo zamisli da nema. Da ga niko nisu uveli kao nesportski faul. Da je to regularan faul. Poenta priče je da opet košarka igra igrača i ne treba niko drugi da odlučuje. Upravo šta će to se dešava. Znači, ja mislim da to su
kao i pravila koja su bila prethodno ono za rolling koraci, jedan od najlepših, najveća, da, jedan od najlepših elemenata i poteza u košarci, umesto da piše kao ranije Dragan Nikitović bajke o tome da priča i Šotra da piše o tome šta je bilo u novinama, da neko napravio rolling, ti ga ukineš, kažeš koraci, ono tamo nećeš, ja obraduješ se onaj koraci, uskladiti sve to i nije lako, jer ste, ceo svet tu ide u tom pravcu, samo neki compliance, samo neki, neka pravila, samo neki standardi, da, da, da. Da li će Krastavac u Europskoj uniji da bude pravili kriv, to su standardi, ako, tako, ako kriv nije dovoljno ukusan. Znači, ista priča, to mi malo liči na to. Suština priče je da su sudije tu da pomognu igračima da igraju po pravilima, igrači su tu da slušaju trenere, samo svako nek radi svoj posao i to je to. Ima grešaka, pokušavaju da prilagode i bit će grešak, uvek bitno je da nisu namerne i da nisu to, ali sad ono prvenstvo je bilo grešak iz neznanja. Tako je, baš tako. Što je problem. Nisu navijali ni za koga, samo nisu znali. Nisu ni za koga navijali, tako da to je loše procene iz neznanja. Evo jedan komentar, dajte još dva sata ovog kvalitetnog podcasta, mnogo je zanimljiv gost. Malo teže. Gde živiš, šta ćemo da kažemo Truni? Hvala, hvala lepo. Da. Bilo je još takvih komentara. Ajde da ispucamo treći free bet. I umeđu vremenu da nismo. Nismo, pišu ovde ljude, nismo valjda, tako dva. I da prokomentarišemo malo svetsko prvenstvo. Za Trunu. Pa nego šta ćemo. Koliko poena je dao Nenad Trunić na te četiri utakmice za igrajući za koloniju Kragujevačku? On to rekao figurativno, nije stvarno da. Da, oko toliko. Čim se da sad pamti, to je tačno. Imaju novinama da piše, tako da. A umeđu vremenu, dakle, malo o tom svetskom prvenstvu za žene, Kuzmo, ćeš ti? Nisam stigao, zaista nisam stigao da pratim koliko je bilo. Kad si radio? Pisao mi poruku, jutro su šest, jer ja sam krenuo na posao. To je već bilo gotovo. Da, da. Nisam stigao, znam samo krajnji rezultat, znam da smo podmlađeni, znam da je Ilija tamo, navijamo za njega i pozdravljamo ga. Dobio sam poruke, otkud Ilija, kažem. Znači, da, ljudi ga nisu primetili nekoliko godina. Drugo je s reprezentacijom. Drugo je s reprezentacijom, da. Pazi, odgovor je Bakir Livorno, Stelt Olimpija, Sloboda Dita, Zvezda, ljudi spremni, pa misle da će da u napreda odgovore. Ali nije to pitanje. 148 nije, 44 nije, 168 je. Dobar odgovor, čekaj da im sad ovo live chat da prebacim. Da prebacim, molim te da ne dobijemo kritike. Ne volim kritike kad dobijem. Vuk Grbić, Vuče, znaš sve. Pazi, Vuk Grbić koji je odgovorio 148, pa se seti. Pa 44, pa 168. I sve poslao pre nekog drugog. Da. Ništa, Vuče, znaš koja je procedura. Ako neko zna, znaš ti. Šalješ na Luka i Kuzma Instagram. Što se tiče devojaka koje su u Australiji, ono protiv Kanadjanki je bilo onako solidno, ne više od toga. Kanadjanki imaju mnogo iskusniji tim i mnogo su jače na centru. A ovo protiv Japana možda bude još problematičnije zato što su Japanke kvalitetniji tim od Kanade. Doduše, to je malo drugačiji tim u odnosu na onih koji je bio u finalu olimpijskih igara. Ima čak dve igračice koje su bile na olimpijskim igrama, ali su igle 3x3. To su Mavuli i Yamamoto. Tako da, daj Bože da se to pobedi, ali teško. Srbija ima bolji tim od Malija. Međutim, mora da se dobije još jedan meč u ovoj grupi zato što je šest u svakoj grupi, a četiri ide u četvrtfinale. Tako da, sve u svemu, može da se iznenadi ili Japan, ili Francuska, ili Australija u nadi da će to biti dovoljno uz tu eventualnu pobedu protiv Malija, s tim što te Afrikanke uopšte nisu loše, nisu toliko loše kao što ljudi misle. Tako da imajte strpljenje za ovu reprezentaciju, zato što je prilično podmlađena, tu su samo dve, tri te iskusnije igračice, Nevan Jovanović, Tina Krajišnik i još ne znam koliko imaju oni kontinuitet igranja za reprezentaciju, ali kad igramo samo sledeću? Strpljenje. Pa u pet ujutru protiv Japana. Ne, radim posle Francusku, Australiju i još nešto, ali Kina ima fantastičan tim. Ne možda veriš, kineski imaju 2-0-5, jednu Shuhan i ovu drugu u Jurali. Da su danas pobedile nešto. Da, 63 razlike. Ne, pa čak znam od ranije, ona igra u WNB ligi, ali ne možda veriš kakvu koordinaciju pokreta imaju te dve devike. Jedna 2-0-5, druga 2-0-0. Pritom 2-0-0 ima jedno 100 kil. Ima je trenutno slava program za motoriku. Kažu ljudi da je... Poznate je to priča, valjda da je Yao Ming bio državni projekat, da su odlučili sami ko će budu mama i tata, pa pomoli se Bogu da to tako bude. Ali ovaj, Kinezi s kojima smo mi pričali nisu baš nisu. Ekonomski priraštaj Yao Minga veći nego pola zemalja na svetu. Kad sam upoznao Gianluca Pascucci koji je radio za Houston, a ovaj potpisao, ja kažem, koliko je bio dobar potes, kažem, nenormalno dobar potes, da. Potes potpisivanja Yao Minga. Najbolje, da. Na stranu što je bio odličan igrač, ali kaže, sam potes po sebi marketinški je... Zakon velikih brojeva. Znaš da je Charles Barkley rekao da ako Yao Ming napravi neku karijeru, sve će se to govanje, da će da poljubi magarca pozadi. Pa smo dovodili magarca. Pa jesu. Dovedemo tako. A Šek je rekao, kaže, nekoliko godina nisam pričao s Yao Mingom.
A onda on kaže, gde si, brate? On kaže, priča engleski. Kao, pa što nisi, što nisam znao da priča, kaže, pa nikad nisi. Pa nikad nisi. Nikad nisi, nikad nisi ni pričao, da. Da, dobro. Momci, to je to. Nenade, ja prvo da se zahvalim, posle će Kuzma, zaista je bilo Kuzma. Prijatno. Hvala vama što nadam ste me zvali. Da bilo obostrano, puno pitanja, vrlo interesantnih tema, nekako porede ljudi ovaj podcast, porede oni kada je bio Lukman, gde smo uspeli da onako neočekivano uhvatimo onako dosta tema i kvalitet ovog podcasta su ti gledalci koji zaista šalju ta neka pitanja koja imaju smisla, pa čak i ponekad tako privatno šta se dešavalo tamo ili vamo, tako da zaista je meni bilo super. Kuzma, ti si tražili smo neki kontekst da te pozovemo, nikako se nije poklapalo s nekim dešavanjima, onda sam shvatio da nisi više u stručnom štabu, pa je tek onda malo bilo nezgodno, ali želao sam dođeš u ponedjeljak zašto bi nam se sve nadovezalo na evropsko prvenstvo, međutim, mnogo mi je drago što si došao i danas, nisam sumnjio da će priča ići u ovakvom pravcu. S druge strane, zaista, od kad sam objavio, rekao sam ti nevjerovatno pozitivne reakcije ljudi, što me obradovalo, mada manje više kada pozovemo goste, uvek bude tako. Ali donosiš jednu novu priču koju do sad nismo imali, vrlo sličan tebi ovo što kaže Lukman, jer daje potpuno jednu iz drugačije Google gleda celu priču i ti kao navijač ne vidiš šta radi kondicioni trener, tako i tebe manje poznaju, pa mi je zato drago što si izneo sve ovo što si izneo i u onu maniru u kojoj mi radimo ovaj podcast, a to je da bude afirmativno i da bude da i dalje volimo košarku koju znamo. Hvala vama, naravno, i hvala ljudima koji prate, nije lako pratiti se ti ovde sa nama 3 sata, ali uvek je zadovoljstvo da se priča o nekim temama koje su na relaksiran način, čak i u temama koje su malo teže. Znači, treba naći za svaku priču sagovornika, treba naći argumente i valjda smo rekli nešto što ima smisla i što će ljudima malo otvoriti neke odgovore na pitanja koje su postavili, a možda je to tako pokrenuti neke nove ideje šta i kako treba se radi, jer uvijek je pitanje, osim ovog vremena koje smo proveli zajedno, šta posle, šta ide dalje. Šta posle, tako, pa naravno se, znaš, uvijek bude reakcija i nešto se dešava i vidim da ljudi pričaju o tome i nešto stvarno može i da se pokrene, jer sve ovo što pričamo, ne pričamo da bismo mi bili pametni ovde šta pričamo, nego su to stvari u koje verujemo i mislim da negde može da u nekom momentu i neki razlog. I što se veruje, a i ono što kaže se, svako posmatra iz svog nekog ugla, nije uvek ista vizura sokola i žabe i nikad neće biti, tako da mislim, košarka je tu, mi smo tu zbog toga i neki je ovo neki mali doprinos celo toj priči, pa smo onda uspeli svi zajedno, tako. Nenade, hvala puno još jednom. Kuzma, ti i ja nastavljamo dalje, ponedeljak, sad već je redovan termin, 21 ponedeljak, čas. Ponedeljak 21 čas. Ne znamo još, vidjet ćemo šta ćemo da biće. Biće dosta za priču FNP, Partizan će završiti u Superkupu. Zvezda igra neki turnir protiv Olimpijakosa. Tako je, i najavljujemo Abolik prvo kolo. I to je koji datum? 26, pa da. Znači petak već su prve utakmice. Da. Odlično. Tako da dobro se potrefilo. Možda ćemo imati nekog gosta. Pa vidjet ćemo šta se dešava. Ako bude nešto smisleno, da imamo neke ideje i neke obećanja. E, pa možda ako ovi što su, da, tako je, da ne kažem. Da. Sad za malo da otkrijeme. Da. Sad zamisli koliko ljudi neće moći da spava. Ne, pa šta, iako ovo i ako ono, mi imamo opciju. Ma imamo i ovo i ono, nemoj da brineš. Tako da, u suštini to je to. Hvala što ste bili sa nama. Hvala. Broj 77. Hvala svima. Vidimo se u 78.